Da ga pokupi nadru, ja rekao i hoću jutro me Krećemo, krećemo. Svi su rekli, ajde Milice, više Pa je kreći. to krenulo? Jej! Ajde Milice, više kreći. Pa je to krenulo? Zdravo, zdravo, evo Pali, šta se čeka? Što pravite od mene neprofesionalca? Što pravite dramu? Jeste, kakva je to drama u komentarima? Jel se dobro čujemo, vidimo sve? Ubrzajte live dole na donjoj crti. Sve okej, dobro. Samo se Lola javio, gde se vas čujemo se, vidimo se, Bacon Baby. Hoćeš da smanjiš? Aha, hoću, ja zaboravila. Izvinjavam se. Možeš da uraniš, ali kašnjenje ne volimo. Dobro, Zagor, dobro, to po kanadskom. Ništa, Kanada je men, kaže, neće moći da bude na live, u svakom slučaju pozdrav. Slađana, veliki pozdrav za tebe, dobrodošla. Kabos, ogroman pozdrav, Zubović je veliki pozdrav, Bojane, za tebe. Bacon Baby, ćao Milica Slobo, Kabos, Lola, Pali, Lola radi na tome da ja budem unprofessional. Pozdrav svima. Bacon kaže Pali, Milica je profi, početi tačno u 8, Elita ne može da ostane, da gleda live, ali će hvala puno za podršku, da ostaje otvoren tablet, da ide live. Miroslava, dobrodošla. Nadica, pozdrav Milici i Slobodane, dirala me vaša nesebičnost, ljubaznost, spontanost, iskrenost, drugačiji od drugih posebnih. Hvala puno, Nadice, hvala puno. Jedno mene i jedan drug molio da ga popnem na aerodromu, ja rekao da hoću, ujutru me mrzelo ustajati, nisam ni otišao po njega, od tad više ne pričam. Sve je okej, dobro, ćao ljudi, pozdrav iz Sremske Mitrovice. Iz Sremske Mitrovice. Pozdrav, Teja, dobrodošla. Čuje se duplo, neće, evo sad će. Sad će i ostalo mi ovo pojačano. Zdravo Ned, welcome. Lidija, hello, pratim te iz kola, ali pratim Lidija iz kola. Da. Daj da snimamo Lidija iz... Šta? Pa neki nik, pošto prati iz kola, ali nema veze, dobro. Dobrodošla, dobar dan, dobri ljudi, pozdrav USA, veliki pozdrav Danijela. Ana Stošić, pozdrav svima na čatu, pozdrav Milici. Vreme je novac, nema ovo, moji live-ovi nema novca, nema tog vremena ili kako nema tog novca koji može platimo vreme koje ja mogu da pričam. Sandra Sremac, pozdrav, kako ste nam konačno live, falili ste, hvala puno Sandra, pa malo da se zaželite. Ona kamera kao da je musava, da li da ustanem? Ne, gore, ne tu. Pa gledam da... Ja se izvinjam se. Gde je musava? Pa gore vidim, sad ne vidim, ne znam da li utiče na... Ja ne vidim na Dobro. snimku ništa. Sandra, dobrodošla. I Sandra je naš član, to je podstanar. Hvala puno, Zdenka nam je vodoinstalater. Hello, lepi pozdrav svim pratiocima, like, share, subscribe i zvonce da dobijete obaveštenje o radu kanala. Hvala puno, Zdenka. Aki, pozdrav svima iz Slovačke. Odgledao sam video kad ste sačekali, znali čoveka iz Srbije da radi u Kanadi. Svaka vam čast, skidam vam kapu, svaka vam čast. I ja ću da se zarozam. No, nemojte. Nemojte da pišete. Još, ajde posle malo dok se uhodam još. Veliki pozdrav svima. Sad sam na pauzi pa mogu da vas pratim 45 minuta. Super, Dragana, drago mi je da si tu. Miroslava, pozdrav Zdenka. Evo i Tami, dobroveče svima. Ne mogu da čitam, malo sam se Hoćeš ja da čitam, ajde. Poljubac Ljudićeva, mojim ne Japanca sam, pa se javljam posle svakog kad završimo večer, ali morala sam da se javnim samo na sekundu. Pozdrav Temi za tebe veliki. Lidija iz Kedija, evo te, evo Lola naša velika. Bacon pozdravlja Anu, Zdenka, lijep pozdrav voditeljima, jeste došla polagano. Jao, jeste, Zdenka, evo mislim da je ovo poslednji live iz Backyarda, ja mislim. Verovatno. I danas ćemo da se smrznemo, malo još ima sunca, ali... Da, sad ima sunca, mislili smo unutra napolje i onda ajde napolju smo Nikola Ivanuša, hej, ćao Nikola, hvala što si tu, drago mi je da si tu. Mislim da prošli live nisi bio tu, pretpostavljam opravdano, ali eto, drago mi je da si tu. Ivana, pozdrav svima, Zdenka, pozdrav Akija, haha i Traka, da. Miroslava Gorica, pozdrav iz Kruševca, veliki pozdrav za Kruševac i dobrodošli na live.
Ovo je neko nov. Tizanija Agripina the Great. Hello. Hello i dobrodošla, eto. Nadam se da nas razumeš po naški. No Name, pozdrav iz Kitchenera, veliki pozdrav i dobrodošla. Pozdrav Micika i Slobo Carevi, hvala puno Gordana. Slavice, dobroveče, Milici Slobo, dobroveče mama, dobrodošla na Tašta, live. dobrodošla. Da. Pozdrav posao u Kanadi. Lolo, za tebe najveći pozdrav. Mateja, pozdrav iz Pančeva. Nikola kaže, opet moram reći da me dugo nije bilo, no volio bi da vas pitam nešto u vezi YouTube-a. Pitaj šta god hoćeš, Nikola. Samo pitaj, slobodno. Sva Lola ekipa ovde, pa da, svi ste se preselili sad. Nadam se da ste išli u WC, završili sve što ste imali za ovaj. Zato smo i čekali da se svi spremite. Nastavak live-a. Jeste, da uradite fiziološke potrebe, da skuvate kafu i da nastavljamo. Mateja, pozdrav iz Jabuke. Belis Dračić, pozdrav iz Prijedora, veliki pozdrav. Ovo mi je kao da ste se retko javljali ili možda, ali mi je Prijedor nešto ostao. Pa ajde, evo ni vi napišite, Belis, da li ste, ali mislim da jeste, ali retko do sada. Stavite Lolita za moderatora, imamo 2, 3, to nam je za sad okej. Samo smo se preselili iz Lolinog live. Slavica Joksović, pozdrav. Evo, pozdrav Zdenka, mamu moju. Batasale, pozdrav društvo. Ajmo u Pikolo na picu. Ja, Batasale, vrlo rado, ali kad smo jeli nije nam više. Da li smo se odvikli ili se pokvarili? Pa ja mislim da smo se odvikli. Da. Drugačije su ovde pice i to. Išli smo. U Pikolo odmah smo išli po picu. Da. Nevjerovatno da radi Pikolo i dalje. Pa dobro mu je lokacija tamo. A ja tu živim, odmah sam one bele zgrade visoke, ne one Carringtonke, male, nego one bele visoke zgrade. 3. kula, ja mislim da se mama kaže. I tata. Da, mama i tata, da. Odatle sam se udala. Tu mi je bila devojačka soba. Mateja pozdravlja Miroslav. Lola kaže, Halifax je jedini grad koji priznajem u Kanadi, Nova Skoša. Pa ja priznajem sve. Gde god se dobro živi, meni je dobar grad. Ako mogu da živim, da ne brinem i da ne znam kom je premijer, svaki grad je dobar. Evo ga i Paja, veliki pozdrav Paja i dobrodošao, drago mi je da si tu. Sreća sa daljim klipovima, hvala puno Mateja, biće. Olivera iz Vizda, okej. Aha, a što si zamenila? Pa da, vidi, slika je ista, ovo je Olivera, bre, Ćatić. Jel Ćatić, dobro sam se setila. Što se raspravlja malo... A što se piše na engleskom? Pa nešto, možda žena sprema neke klipove. Da, neka, možda pa nešto sprema. skriva tragove. Kabos kaže, moram u kupovinu, javljam se kasnije. Ajde. Bojane, idi, završavaj šta imaš, nemoj, potroši malo više para. Ajde, pa se vrati malo da komentarišemo. Da, i da nam pišeš što si počeo da radiš. Kabos je inače Bojan. Eto, ko nije možda znao. Ovo je njegov prvi komentar, nisam ga primetio do sada. Pa napisao je pre, dok je čekao live, nas je pozdravio. Idi, završaj ti posao. Da. Jugoslav kaže pozdrav svima, veliki pozdrav Jugoslav i dobrodošao. Drago mi je da si došao na live i drago mi je da si rekao da ne smaram, nego nekad malo idem opširnije. A ne ja kako hoću kao da napravim uvod i da ono u stvari suština bude bum. Kao što i jeste. Glupo bi bilo sad odmah kažem, idemo tako, znaš. Mora malo i osjećanje, ipak je ovo iz ženskog ugla, pa se malo i osvrćemo i na osjećaje te neke. Ali hvala što si rekao da me možda zato i gotiviš da gledaš. Ne zaboravite da lajkujete, podsjeća vas Miroslava, stvarno evo i ja ću da lajkujem, Slobodane. Nisi lajkovala, ja jesam. Jesi? Jesam. Dobro, ajde, 73 nas i samo 32 lajka, to je više nego pola fali. Nikola kaže, nisam bio tu jer nisam znao da imate live, unatoč tome što imam uključene obavesti na vašem kanalu Sloba za... Aha, zašto je tako? Pa ne, YouTube, to je do YouTube-a. Nešto se dešava, da. Pogotovo iz zadnjih mjesec dana YouTube je haos. Da, baš nešto... Što se tiče nas, koji kao kreiramo neki sadržaj. I nas radnika i vas korisnika. Ja ću staviti malo naočare jer mi sunce već da se ne mrštim. Nadam se da vam ne smeta. To je do YouTube-a, možda imaš, ali eto, ko ne zna, znači uključite notifikacije da vam stigne notifikacija kad izbacimo video ili kad radimo nešto. Sad da li će YouTube da pošalje ili neće, to zavisi od YouTube-a. Da, nije do nas, jer mi smo i primetili ljude koje pratimo da imaju live, na primjer Lola, i ne stigne obaveštenje uopšte. A danas je recimo stiglo, nekad stigne, nekad ne. Ali mislim, ako je Lola i dalje na live-u, mislim da ima veze, i ako izbacuješ taj dan nešto, da ti uskrati neke druge notifikacije. Mislim, ne znam. Ma ne znam. Mada je generalno YouTube ovih dana... Da. Bacon pozdravlja Jugoslava. Jasminka kaže pozdrav i svaka čast za prošli video, hvala puno.
Nadica kaže, Milici i Slobodan, ako ikad dođete u Hrvatsku, želim da budete gosti i bit će mi čast ugostiti vas. Da upišemo, već smo obećali, ne obećavamo više ništa. Jest. Hvala puno, Nadici, hvala. Da, imamo, znači... Da. Ali ako eto, ako nas put nanese, Bože zdravlje. Prednost nas neradnika sa Lolinog kanala, Profi Čater, imamo vremena za svaki. Jasna Joksović, evo mene da čekam bus, dobrodošla sestra Slatka na live. Pozdrav, Jasna. Kako je u Srbiji, kako ste? Kako ide, a kako te vi? A kako te vi? Da. Kako ide red Božnje? Dobroveče i veliki pozdrav srca, veliki pozdrav Danijela. Pa jesam ja već pročitala. Možda i nisam. A ovo je neko drugi. Dobrodošla. Bacon Baby, Ana, Profi Čater i jesmo. Zagor kaže, tako je Ana, treba oštro reći ne radu. Ma mi smo princeze. Dobroveče od mene, dobroveče Milena, dobrodošli na live. Lola psuje posao. Ana kaže, hladno u Beogradu, boga mi i ovde. Jutros je bilo 6 stepeni, ja mislim. Palila sam, boga mi, grenje i ono auto, sedište. Ne. Da, zahladnilo je. Grenje u sedištu, da. Nema, dolazi lišće, opada, požutalo, pocrvenelo i... Pocrvenelo, da. To je to. Preko puta ulice je onaj Javor je skroz crven, skoro. Ovde je komšinica naša do nas je počeo da crveni, a naš je isto tu negde. Ali gledaj ga, na vrhu je skroz crven, čovječe. Pa da, ne znam. Ovo drvo, u stvari. Svi na stanici da slušaju, zaboravila sam slušalice. Koja stanica? Da. Prevoz ko antibiotik. 2 na 12 sati, pretpostavljam da to znači. Kosovski Božovi, pozdrav ekipo. Divni ste i super smo se ispričali sinoć. Jesam, veliki pozdrav. Neću kažem ime, jedno ako ne kažeš. Evo, čula sam se sa njima. Veliki pozdrav za kosovske Božure. I ja kažem, eto kako ali nemojte da iskoristite sad ovo u neke za bez veze. Žena me zove, sinoć zna me sa YouTube-a. I slala mi je poruke pre neki da mi nešto kaže, da mi predoči nešto i hvala puno na tome. I juče me zove, dok sam na poslu, zove jednom i zove drugi put za redom. I meni proradi, moram skinem naočare, ljudi neće me shvatiti ozbiljno. I meni proradi odmah, ovo je nešto hitno. Ja sam ni ne znam ko je žena. Je li ime na Instagramu isto, nije ime, nego je neki drugi naziv. I ja u fazonu, jel hitno na poslu sam, ne mogu da se javim. Kao da je moj neko, tako da I ona kao ne, nije i onda mi je napisala šta je, rekla ajde čućemo se večeras, tako da. Ali tako, eto imam za vas koji ste mi stalno tu, imam taj neki kad me eto 2 put za redom pozove, znate kao kada zove neko od kuće 2 put za redom i onda je hitno. Bata Sale, kako ide pronalaženje kola? Pa ide. Gledat ćete. Gledat ćete, da. Od sutra kreće. Od sutra pa nadalje, da. Serijal. Evo ga, Serđo, Steglo, pa počelo je Serđo, Serđo na Floridu otiš. Da, pozdrav sa Floride, ja se spustio malo dole, ako si Serđo. Pozdrav Serđo, ako. I mi bi. I mi bi. Da. Evo i Jasna kaže, kod putnika, to je jedna stanica u Borči, inače, tu je jako bitno raskršće u životu. To je glavna ulica? Ne, to je putnik, je Zrenjinski put, ali tu je jako bitno raskršće. Da li ćete levo za Borču, desno za Ovču ili ćete pravo za Parinsku skelu, šta ima tamo još, oni ritovi i to. Divni ste, hvala vam na vašu iskrenost, volio bih vas upoznati. Moram reći da sam vas još više zavolio od poslednjih klipa sa Bojanom, hvala vam. Šta mislite o tom poslednjem klipu što smo izbacili? Jao, pa ja ću da se zarovim, ja nisam... Pišite da Milica malo ovde pusti koji su... Evo Vanja Rajković, ćao Vanja, dobrodošla na live. Vanja je inače Jasnina ćerka, ja vas svaki put upućujem u naše rodbinske odnose. Kakva je ekipa nas neradnika, Lolo imaš armiju neradnika, možeš na kraj sveta sa nama. I kad se kupuje tiganj, pa neće tiganj biti. Biće Šubaru. Da, biće Šubaru, vozi Šubaru, ne. Gledat ćete, eto, jurimo i dalje, nije nam o glavu, nije stani pani, ali svaki dan može biti stani pani. Tako da ispitujemo sve opcije i taman ćete vidjeti eto šta smo snimali dalje. Verujem da vas muški zanimaju i po neku ženu, verovatno. Ti autoplacevi, autokuće. Izlazi dobar video sutra. Meni se sviđa i mislim da jako znači ljudima i mislim da onda pobijamo neke, kako se to kaže, predrasude. Ali ajde, pričat ćemo o tome možda na nekom sledećem live-u ili kroz komentare. Da. Lola kaže u subotu useljenje. Jel smo pozvani na useljenje, Lolo? Doćemo mi čas.
Kosovski Božari, prirodni ste i dragi i gotivni, imate i sjajne pratioce ovde koji cene i vole vašu iskrenost života. Hvala puno. Hvala ti. Da. Navijač Niš, Milica Slobo, pozdrav iz Niša. Drago mi je da vas vi veliki pozdrav za Niš. Da. I drago mi je da ste tu. Lola, nemojte mi kupovati knjige, već imam jednu. Dobro. Ponećemo ti pare, Lola. Pošaljite pare, da, za usiljenje. Da. Rada, Milici, kako si sa zdravljem? Dobro sam, pa nisam dobila još nikakve rezultate, još me niko nije zvao, pretpostavljam. Pa neće, sad je u ponedjeljak je ovaj Thanksgiving, praznik njihov, tako posle ponedjeljka. Ali ako je sve u redu, oni te neće ni zvati? Ovaj za Heart Monitor je rekao zvaći u svakom slučaju. Aha, evo pa dobro. Zato što to ovde normalno, ako je sve u redu, oni te i ne zovu. Da, ali sam uradila u stvari generalno samo Heart Monitor, imam sad ultrazvuk i X-ray 20. ja mislim i onda tek u martu imam. Je li ova otišla? Jeste. Medena mi je bila iza leđa pa nisam mogla da sednem. Sve sam na pola zadnjice sedela. Da. Klip je bio super, jeste prirodni i normalni ljudi. Prvo kupujem vreću brašna, Lola, dobro. Jesu stigli rezultati od ponedjeljka? Ništa još nije stiglo. Nataša kaže hola Kanađani. Zdravo Nataša, dobrodošla, drago mi je da si tu sa nama. Pozdrav. Pozdrav veliki, komšinica moja bivša, da nisam ni znala, eto. Saznah u Kanadi da mi je žena živela 2 metra prek puta ulice, eto. Da. Skinut ću se naočare, pa kad mi krene kritično da se zarazam, ja ću da stavim, da. Aj sad ti čitaj Teu, ne mogu ja. Ja kaže, zadnji klip vam je fenomenalan i svaka čast na gestu. Ali ono što me nasmelo do suze je moment kad si frknula žvaku na put. Još kaže, pa jesi ti vidio kad sam ja bacio, što nisi isekao to? Ja stvarno nisam primio, nemam pojma, ja sam bio toliko udubljen u taj video, toliko me I dok sam editovao i sve, da ja uopšte nisam primetio da je ona... Ja kažem, još je gledam, ja kažem, vidi kakva seljanka, kako sam bacila... Ispred Hiltona. Ali nema, to je, znači, ja stvarno sam bila onako pod utiskom. Ja mislim, setila sam se ja kad sam je bacila u trenutku da snimamo i da sam je bacila, šta ću sad? Žvaka je, nije papir, nije đubre, ali jeste, ali niko nije, evo ti si videla, verovatno su videli svi, ali to je nešto zanemarivo. Mislim da nisam napravila sam neku grešku, nešto da, ali sam bila pod emocijama, da. Jer moram da kažem sve, a žvaka mi smeta. Ja samo u sebe saplićem i stižem kad pričam, još u žvaku imam u ustima. To planiraš praviš pice, pozdrav iz Osijeka, Ivančice, veliki pozdrav i dobrodošli na live. Pozdrav za Osijek. Slavica pozdravlja Radu. U stvari su Slavica i Rada radile zajedno. Mama je pokušala mi objasniti, ja ne mogu da se setim. Verovatno kad bi videla ženu, onda bi znala. Odlično je posljednji video kako predivno iznenađenje za Kabosa. Jeste. On je otišao da kupuje nešto, ali doći će on. Jeste. I da, baš se Pa videli ste. Da nije samo Slobo možda spustio kameru, ali nismo, ali to je uživo, to je trenutak, to nije planirano i to je tako ispalo. I nisam hteo da sečem taj deo gde ipak pričamo, jeste kamera okrenuta dole, videli ste, ali nisam hteo da sečem ništa, tako je kako je. Pa da. Lola kaže, pravi domaćin u kući, uvijek imam vreću brašna, zato kupa. Doneću ti ja na useljenje, Lolo. 5 kila brašna. Kosovski Božji poziv. Samo treba adresu da nam da. Lara kaže, Lolo, snimit ćeš nam kupovinu brašna, a kiseli kupus kad planiraš. Ma videla su te Micika, sve je okej, bilo je smiješ. Pa jeste, pa ja znam, ali baš sam kažem Slobi, vidi kako sam seljanka, majka. Ali ne može to da se iseče kad sam pričala u tom trenutku, to je sve Da, malo je nezgodno i snimati na takvim mestima, jer ne znaš nikad kako će da reaguje. Će kažu, nemojte da snimate ili neko da... Ali dobro, stvarno je ispalo su. Jeste. Serđe nešto televizion, ali je greška, dobro. Kosovski Božari pozdravio Zdenku, pošto je Zdenka pozdrava nju. Nikola kaže, drago mi je Micika da ste dobro, to je najvažnije, super ste, čuvajte se da još dugo budete sa nama na YouTube, naravno. To je i plan. Da, što duže dok ste vi meni takvi. Znači, onaj video, evo samo da vidim, moram da vratim da vidim. Ovaj video kad smo dočekali Bojana ima 174 komentara. Od toga je samo jedan, nije ni negativan, nego je samo rekao niste se pozdravili sa onim čovekom što je sedao s njim za stolom. Ja čoveka nisam ni bila, niti mi bilo na kraj pameti. Ja mislim da meni i onda kao kad ćemo da stignemo 10.000, 20.000 subscribera. Ma kakvi, ja kažem Slobi, pored ovo, ja ujutru nisam, kad je Bojan bio, mada mene to stigne posle. Ja sam uvek kad se desi nešto loše, dobro,
ja sam u tom momentu skroz prisebna, čak sam i hladna i ne pokazujem emocije, ali kad prođe taj neki trenutak bio da je ekstremno srećan ili tužan, onda me ne stigne. I onda kad je izašao ovaj video, ja čitam sve ove komentare i ja se zarozala tek onda. A bila sam jaka kad sam bila tamo sa njim. Temi nam je Novi podstanar. i to drugarčina je došla, dobila je Slovina, evo vidite, igra ova mačkica. Temi, hvala ti puno i dobrodošla u podstanare. I već smo rekli, ako nisi čula na prethodnim live-ovima, Kirija vam ostaje ista do kraja godine. Od sljedeće godine ćemo da promenimo i stavit ćemo da ne možete da se od podstanare. Morate tu da pravimo ugovor na godinu dana. Šalim se, naravno, šalim se. Dobrodošla na podstanare. Nastavljamo rentu mesec za mesec. Vidjet ćemo da renoviramo malo ovaj basement. Jeste. Tako da, šalim se. Dobrodošli i hvala ti puno na podršci. Jeste, hvala puno Temi. Dobro, Lola ti 500, ovi su povukli, ali Lola ti 500 nikako oštro, dobro. Milice, nemoj čiti pozdrave, kada uzvraćam gubiš vreme. Pa dobro, imamo vreme, Zdenka, ne žurimo nigde. Ja pravim live ne često, ali ga pravim da se pamti. Lola pita šta su drugarčine sad? Lolo, drugarčine su, pošto sam ja kod tebe evakuisana, kod mene su drugarčine, tako da to je kao membership. Samo nivo, jedan od nivoa, u membership. Da, to je drugi nivo membershipa. Prvi nivo je drugari i drugarke, jel' tako? Pa tako, nešto iskreno kažem, ne mogu da se. Da, znači kao što su tvoji evakuisani, ja sam kod tebe evakuisana, pa ti evo sad budi kod mene drugar i drugarka. Branko, dobrodošao na live, drago mi je da si tu, veliki pozdrav. Bravo Zdenka, to je tačno, Lola, imamo 8 sati. Imamo 8 sati je pred nama. Dobro, dobro. Hvala na podršci kanalu. Evo, Zdenka se zahvaljuje Temi. Pa bili su podstanari. Ne, svi su oni podstanari. Neću da ih zovem članovi. Oni su svi podstanari, a u tipu podstanara imaju sad da li su basement, prvi nivo i drugi. Sprati nivo i gore, lakše. Ne. Sve membere uopšte ne zovem podstanare. Da ih ne zovem vi ste članovi. Ja mrzim to članove i raščlanjavanje i sve ostalo. Tako da ih zovem podstanari i onda ima 3 levela. Pa znaš, Lolo, kako ide, bre, membership. Ja ću kažem Olja, ne mogu ovo da čitam. Dobro, Sanija Agripina the Great 200 fly. Objašnjenje za Ive, počela je plivačka sezona, mom sinu je favorite 200 meters fly butterfly, a ime je po najvećem leptiru, eto objašnjeno, eto. Da, znači Olja, ovo je u stvari Olivera Ćatić, koja je uvek sa nama na live-ovima, gde smo nas imale konstruktivne rasprave. I nismo našli zajednički jezik, ali nema veze, slažem se ja s njom i ono sa mnom, menjamo se. Ali njen sin je plivač i zbog toga je promenila ime i evo i objasnila. Da, čak ima i video na svom kanalu, tako da možda bude još neki video. Jeste. Aj, Sloba čita sljedeći komentar. Diklić Godan kaže, vaš doček i... A nemoj da si zvala, što da se zarazam? Nemoj. Vaš doček i iznenađenje je fenomenalno, to ste vi, nisam ni sumnjala, zato sam među prvima da vas gledam. Hvala puno, Diklić Gordana. Hvala puno na lepim rečima i na podršci. Nataša kaže kako su dece počele iz škole i faks. Sve je počelo i krenuli su opet ujutro rana. Plaše me senki minulih dana. Razvozi jedno, dođi kući, sedi 5 minuta, vozi drugo, sedi, idi na posao, vrati se ili ne radiš i to je već... Ja moram inače da ustanem ujutro, popijem kafu sama. Jer ja mislim da i Sloba još uvijek nije na sigurnom ako me dira pre prve kafe. I dalje pijem prvu kafu sama. Svejedno jednako ne pričam ništa. A i da je on pored mene, ja ga ne konstitujem, tako da pijem prvu sama da bi ustala, znači razbudila se i onda budim decu i onda idem od sobe do sobe i budim sve redom. Slobiskom kafu, ustani kafa i Jovana, ajde, trebaš za školu zakasniti, Teodori, ajde, vreme ti je da polako ustaneš, da se spremaš i tako, eto. I eto, to prođe već dan do 9:30 sam već, eto, da, od 15 do 7, kad ustanem do 9:30, to je već otišlo nigde, ali dobro. Još uvijek sam zahvalna što imam i te trenutke s njima. Da mi se namršte kad ustanu iz sobe, šta ću kad odu onda onda ću Slobu da smaram. Pozdravlja Gordanu i Natašu. Vesna Bukonja kaže dobroveče i od mene iz Kišnog Kragujevca. Dobroveče i da moraš brže malo da čitaš. Brzo je malo, mnogo si se... Brzo. Ne mogu ja to kod ti.
Zašto ja ne snimam na mom kanalu? Pa ne mogu ja to. On dok Ne mogu, kaže... da. Dobroveče Vesna i dobrodošli. Drago mi je da ste sa nama i nadam se da će vam kiša prestati. I nama je bila pre neki dan kiša. Najgora mi je kiša, znači najviše mrzim kišu. Iz problema tog, zato što kad izađem na pauzi da pušim, nigde nemam nastrešnicu. I ajde što će pokisnem nego što se vraćam na 10 stepeni i nižu temperaturu i onda vrlo lako mogu da se razbolim. Eto, to mi je. A jeste pljuštala celo prepodne, ali onda popodne se i razvedrilo. Nije pala popodne? Pa onako, da. Sad je okej, ne znam koliko je temperatura, ali duva vetar, hladan vetar. Ovo je hladno. Sad ću baš da vidim. Gledam ovo što 13. pozdravi, vidite vi 13 i sad Olja kaže nikad se ne zna. Da li sam nešto Da propustila? snima, Aha. da li će da snima. A to, da li će da snima? Pa dobro, dobro, zašto da ne? Zašto da ne? Naravno. Ovi se pozdravi između sebe. Nikola kaže, dragi moji, pošto ste vi u Kanadi i objasnili se da je YouTube malo promenio razna pravila, pa me zanima kada vi po vašem kanadskom vremenu inače izbacujete svoja videa i ako možete reći kada bih to... Da, pretpostavljam što sam pitao, mi izbacujemo ponedjeljak, sreda, petak po kanadskom vremenu u našoj provinciji, ovdje kod nas, jer Kanada ima koliko vremenskih zona? Nemam pojma. 3, 4, 5, nebitno, po našoj vremenskoj zoni je u 1 posle ponoći. 4, vjerujem. Da, a kod vas je to na Balkanu u 7 ujutru. Ponedjeljak, sreda, petak. A pravila koje YouTube promenio, ne može da se uhvati ni za glavu ni za rep, uvodi stalno neke novitete. Da, uvodi te novitete, ali mislim da je to samo gore, da nas buni. Nešto su se parametri skroz pobrkali i to više ne možete da uhvatite ništa. Niti verujem više pregledima, ni subscriberima, ni, mislim ne vama, nego generalno je program kao program, ta analitika otišla bez traga. Za sada, dok verovatno to sve oni svaki put kada Mnogo su ga iskomplikovali, tako da to je to što se tiče YouTube-a, ali eto. Tako da, ponedjeljak, sreda, petak, ujutru u 1. U 1 po ili balkanskom. 7 po evropskom. Da, 7 po evropskom, da. Vesna Bukanja, pozdrav Zdenka. Dobroveče vam želim, kaže Svetlana Lukić. Dobroveče, kod nas dobar dan. Dobar dan svima. Jeste, dobrodošli na live. Narica Podstanari, šta to dođe? Pa to je ono gde je subscribe ili ti zaprati, pored je pridruži se ili join, ne znam šta vam piše i onda u vidu mesečne pretplate vi ste kao naš član, a ja ne volim da kažem član, mi se zovemo podstanari, tako ste izglasali vi. Tako da to je u stvari članstvo na mesečnom nivou i onda ima 3 neka nivoa, ne znam koliko se naplaćuje u Evropi. 3 ili 4 nivoa. Nisam sigurna, da. Imamo 4, ne znam. Uglavnom kod nas taj membership počinje od već $1, tako da to je ono čisto simbolično jer YouTube voli kad je to uključeno. Eto. Miroslava kaže gde nam je šmizla, propustila je neko live-ova, nadam se da je sve okej sa njom. Miroslava, verovala ili ne, ja sam mi samo poslala poruku privatno na Instagram, nemam njen telefon, mislim na Instagram, da li je sve okej, da li ste svi okej. Svi su dobro, muž je počeo da radi, deca u školu, tako da verovatno ima neke porodične obaveze, tako da, ali uglavnom svi su okej. Proverila sam ja tako uglavnom volim da proverim ljude koje ne vidim dugo, a stalno su aktivni. Onda nekako ih nađem i pošaljem poruku ako na Instagramu, na Facebooku. Ako ne, onda u komentarima nađem njihov komentar pa se nakačim i pitam. Pa moj kolega je bio na bolovanju pa je verovatno počeo da radi. Sad ne može ni on više, a i ona verovatno sad ima više obaveza. Pa jeste. Tako da, eto. Da li dekorišite za hala u dvorište? Pa hoćemo. Ja sam izvadila kutije pre 2-3 dana, Teodori da to okači, ona i oca i još nisu ništa okačili, tako da ćemo možda čak kad završimo ovaj live nešto malo. Onako i snimit ću, eto, bar neki short ili nešto da vidite. Mislim da nećemo ništa posebno, jer već kad se završi Halloween, to je već 1. novembar, već od 15. novembra ćemo da krenemo nešto za novu godinu. Ne mogu više da se penjem na Melvinu. Pa ne treba ti Melvinu za kolega. Ja ću da se penjem. Da, tako da nešto će biti, ima ti raznih ukrasa, nekih biće nešto sigurno. Ali se spremamo da dočekamo decu, nemamo veliki, kako se to kaže, odziv. Puno posjeta dece u našoj ulici, zato što generalno, pa ulica je stara. Kad smo mi došli, onda je krenula se menja malo komšiluk i to je krenulo. Verovatno su bili svi stariji ljudi, već... Pa malo smo mi ovde pred kraj, ovde je već highway, autoput.
Pa Šta da. nema, ima još jedna ulica iza nas i to je to, nema više. Da, ali nema ni ukrasa po dvorištima, Pa zato i ne, onda deca ne dolaze. slabije, da. A ja se uvek maskiram i budem tako strašna i imam onaj strobe light i onda pustim i prepadam malu decu i tako. Eto, snimit ćemo i to malo. Bar za neki short ili za Facebook i Instagram da izbacim. Ja volim malo da ih plašim, pa se oni plaše, pa onda skinem masku i tako. Zdravo Zdenka, ko nije lajkovao, ajde udarite lajk. Šta je Ne ovo košta baš losa? ništa. Miroslav kaže, ok, to je najbitnije, ona je baš super i fali nam ovaj šmizlin, taj neki Humor. humor i ta neka energija, ali I dobro. žmu. I žmu, da. Pozdrav za njih kako gledaju. Ne morate da se javljate, samo vi Jeste. Kosovski Božar i Milice, si počela čitaš neko od knjiga koje ti te doradala iz Srbije? Nisam ni jednu počela. Iskreno, evo, od sramote nisam ni... Nemam kad. Nemam. Znači skupljaju prašinu. Pa ne skupljaju, čitaću ih ja, biće dana, ali ja to kad krenem da čitam, ja sam to gotovo za dan i po i to je to. Moram priznati da mi se ovaj hype nikako ne sviđa, zato što kada je on uključen, onda nema komentara, ništa osebno, ali bilo je bolje pre. Imaš, samo moraš da prevučiš malo levo-desno. Ima, Nikola, samo malo levo-desno, ali skroz su napravili glupo. Onaj hype 2 put moraš da prevučeš da bi došlo do komentara. Ima, Nikola. Previše opcija sad da, ima. mnogo je, ovo je stvar, da. Hype je super, to je samo za male kanale, kao da ih ljudi preporučuju, da ih hajpuju. Ali ima, da, tamo da je komentar, pa ideš levo-desno, samo prevučeš, vidjet ćeš. I da, još jedna stvar, moram priznati da mi nedostaju vaši prijatelji, nadam se da ćete ih uskoro ponovo ugostiti, pozdrav za njih. Evo, baš smo se minut pred uključenju live sam se opisivala sa Jelenom kad ćemo da se vidimo. Mislili smo nedelju, Sloba radi, ponedjeljak ja radim, tako da ali tu su oni, dođu, prođu, tako da vidjet ćemo možda i neki live tokom zime bude i sa njima. Da. Ima komentara, samo pogledajte malo udesno i za hype, evo kaže Zdenka. Tako je Zdenka, Miroslava kaže, kod mene nema taj hype, pa trebalo bi da ima da pogurate levo-desno. Nema kod svakog. Ali Miroslava je u Kanadi isto, ja mislim. Trebalo bi da pogledate, tamo gde su komentari, polje, pa malo levo-desno. Trebalo bi biti. Da, nije samo gde su komentari, nego mislim da ima i gore. Proverimo. Nataša kaže, Mici, od onih videa sa automobilima, ja sam se nadala da ćeš se ponoviti. Pa morat ću da se ponovim, Nataša, to je neminovno. Znači, to je htela, ne htela, morat ću, jer je već došlo do stanja moranja. Pitanje je dana kad. Ali mi je drago, eto, gledat ćeš sutra video. Onaj plavi auto ti super čuči. Lepa je boja, da. Pa ne, nego onaj, nije Atos, nego... Tigan? Ne. Volkswagen, nije Taos. On je plavi, da. Ali vidjet ćeš sutra zašto je možda i sreća što se nismo zaleteli. I dobro, čekamo još neke stvari da se poklope, tako da smo, eto, sad smo, mislim, na ivici, sve ćete ispratiti svakako, da, tako da, A Miroslava kaže, nije u Kanadi, Milice, daj Bože, ali nisam okolina Pančeva. Ja ne znam zašto, Miroslava, sam mislila da ste vi, da ste vi u Kanadi, ne znam zašto. Ali generalno znam celu priču, Miroslava. Izvini, ne znam zašto sam prebacila da jeste. Da, inače, evo, kod mene, na primjer, ima da se lajkuje, da se šeruje i sad su novo ubacili Ask kao AI da ti objasni o čemu se radi u videu, Remix, onda Super Thanks i Hype. Clip, save, iskomplikovali su. Baš su, da. Totalno, znači, uopšte mi se ne sviđa. Neko ima tu opciju, neko nema. Da, ako ste iz Srbije, onda uglavnom nema, da. Iz Pančeva okolina. Slavica kaže, pozdrav za predivan par, Milicu i Slobu. Da li možete nam snimiti kako izgleda neko selo tamo, Poljupci iz Grčke? Veliki Poljupci za vas, Slavice. Pa vidjet ćemo nešto. Ja, ovde nema sela, klasična sela. Nije to ono selo ovde, to je više kao, oni to zovu countryside. I to su prostranstva sa, kao kad smo išli kod Indijanaca, imaju velike njive ili ti poljane i imaju one silos po neki i tako. I imaju one kao ambare kod nas što su drveni, ali ovde su obično ogromni. Dosta zemlje oko kuće, tako da nije to ono selo kao kod nas zbijeno se kuća do kuće, nego su to imanja, farme, raštrkane, to je njima selo. A ako su malo skupljeni, kao bliže kuća do kuće, to je već neko naselje. To je već kao naselje. Nema klasičnih sela. Nema, da.
Zdenka pozdravlja i zahvaljuje se za subscribe. Zdenka, kako si? Ja sve te čitam, ti si meni kao official. Kad smo na live-u, mi smo kao zvanično. Kako si, Zdenka, šta se radi i kako je muž? I pozdravi ga puno. To je naša Zdenka? Pa to da. pa dobro, da. Pa da, ali ona zna, da. Yes. Miroslav kaže nema veze, sve je okej. Nadica kaže hvala, onda se budemo učlanili. Nadice, ako možete da priuštite, to ništa nije obavezno. To smo već pričali i prošli live. Da. Kako god možete da priuštite sebi. Dragana Beograd tim, veliki pozdrav svima. Šta se radi, kako ste ljudi? Micu, Slobo, pozdrav. Samo za tebe, Beograđanko mala. Za Micu, Repranic, Smoki, Slobi. Da, i onda smo pevali. Ja sam uvijek pevala samo za tebe i ljubav tvoju zanosnu. Vraćam se majici u Borču. Umesto u Bosnu. Vidim, Elanta se voza neuništiva. Ja ga kupio sa 10.000 milja. Sad je na 110.000. Samo ulje, filter i sjelice, akumulatori jednom. Čini mi se da je vaša 2012. do 2016. godište po farovima bar. Izvolite. Jeste. Elantra, Hyundai Elantra 2013. Kupljena je sa 167.000, sad ima 320. I baš smo jutro snimali video i komentarisali. Ja kažem, drugar, jedan prijatelj, vozio Hondu, menjao i starter, ne znam, i Anlaser, i ne znam pojma šta je sve menjao na svoj Hondi Civic. I car candle. I car candle, da. Nije znao kako se kaže smećice i Smećice menjao. Na engleskom. Da. A ja na Hyundaiu, evo, za koliko ja vozim, već 8 godina. Pa i više, da. Gume, kočnice, ulje i to je to. Znači, Hyundai neuništiv. Neuništiv, jeste. Elantra je neuništiv. Upravo si se, 100%. Kaže, Bata Salema, živeo bi ja i u kanadskom selu i bio seljak. I ja isto, Sale, da mogu da kupim neku farmu, neku, kako to zovu, proplanak neki sa jednom kućom i da ne vidim nikog, vrlo rado. I neku koku, neku kozicu. Bi svi, šta god, veruj mi, vrlo rado. Da. Kaže, Zdenka, Slavici, Milica i Slobo treba da dođu kod mene u Linzdej da vide šta je selo. Doći ćemo, Zdenka, nemoj 3 puta govorim. Dolazimo mi, eto nas. Jedno malo je prvo što ide zima, ali Bože zdravlje. Nikola kaže, Milice, mislim da biste trebali kupiti vaš omiljeni auto, a to je Nissan. Koji god odaberete, odlično će vam pristajati. Hvala puno, Nikola, da ne pričam unapred nešto, biće sigurno. Da. Savahudin, dobrodošli, vi tako dođete s vremena na vreme, drago mi je da ste tu. Pozdrav za Milicu i Slobu i za sve u čatu. Dragana Beograd kaže, živjela Borča i okolina Beograda, živjela malo. Živjela. Snežana kaže, pozdrav opet, juče se vratili u Kanadu. Eto, dobrodošli Snežana, dobro ste se vratili. Dragana kaže, Savahudin, pozdrav i vama. Selđe kaže, 320.000 milja, ne milja, kilometara. Ali dobro. Kilometri, ide ona dobro. 150 smo već prešli, što je ono kao prosjek, ajde. Ali ide, ne uništio. Zdenka kaže, Milice, hvala na pitanju, dobro smo. Tom stavlja izolaciju u Tiki baru, znači sprema se pušačka sezona za zimu. Mora. Pazi, to mi se Zdenka već sviđa. Mi još nismo namestili, naše morat ćemo i mi. A kaže, ja pijem kafu i kad mu treba uskočim i smeje se. Puno vas pozdrav i pita kad ćete doći do nas. Pa sad, pošto stavlja izolaciju, verovatno čim spojimo 2-3 dana kad krene malo, mada sad ovi praznici kreću. Mislim, meni praznici generalno ništa ne znače. Znači mi overtime, ali generalno Kanađani zovu koji imaju plaćene ove dane za bolovanje, onda zovu da su bolesni, čim padne sneg, to znači Milici overtime i više plaćeno, jel? A Slobi, boga mi, ti praznici znači da ima više posla na poslu, ali je dobro. Da, ja imam ali čim se malo stiša, eto nas, ništa se ti ne sekira. I samo kažem, na putu smo, eto nas za pola sata stavi kafu. Eto nas, Zdenka, da. Hvala vam, pretpostavljam da je tako, ali eto nekako sam pomislila na tako nešto. Još jednom da napišem da budete blagosloveni kako ste se potrudili oko onog dečka koji je stigao tamo, duše ste. Hvala puno, Slavice. Drago mi je da ste osjetili, nadam se da ste svi osjetili tu našu neku energiju. Stvarno mi je... Ali ja kažem Slobi, nemoj, zbunjuješ me. Taman se koncentrišiš. Da. Zašto? Mislim, sad ovo možda bude... da se kako god ko hoće shvatiti... Samo nemoj da se rasplačeš. Neću. Generalno je sebičluk sa moje strane, jer i ja hoću da se osjetim dobro. Mislim, sebičluk u pozitivnom smislu. Ma, da. Vi ne znate, ja ne znam šta da mi je neko dao, kupio u tom trenutku, ja... Pa
Kako ima ona izreka, kaže, nečije malo nekom znači Jest. mnogo, znaš, tako da. Ja ne znam, stvarno ne znam i drago mi je da se obradovao i da mu znači i vidim po njegovim komentarima njegovih bližnjih koji su pisali komentare na video da je i njima drago i eto i Bojan će se pridružiti verovatno kasnije na live-u. Ali ne, jako, dečko, stvarno. Ma neki on živi zdrav, nije mali i on će da se snađe. Da, ali ne znam, eto, ne znam što da Mi smo kažem. otišli samo da mu damo tu neku moralnu podršku, što kaže Milica, vetar u leđa, da se on osjeća malo sigurnije, da osjeti da ima nekog, da nije sam. Jer ja znam kad sam došao ovde sam, samcat, nigde nikog i onda uvijek razmišljaš o nekim glupostima, tako da, eto, to je to. Da. Mi ne smaram ga, više samo pošaljem jednom u toku dana poruku, nisam više psiho, kako si, kako je prošao dan. I on je danas trebao da počne da radi, tako da, on kad može zna da ima da možda nam se javi sve što treba, Bože moj. A šta kažu u videu, sve ću da vam javim sutra odmah i kolika je plata, ma ne moraš da mi javljaš. I beneficije i sve. Ma ne moraš da mi javljaš, čovječe, nego mi je bitno eto da znaš da smo tu i da zoveš šta ti god treba. Da. Ned pita what's new and I hope, Milica, that you are well. Ma ja sam super, sve je to super. Milica is strong. Ne, leđa. Malo je leđa, boluckaju, ali... Juče sam radila smenu neku, juče sam prešla. Će ljudi pomisle da se... I bole me leđa, jutro sam popila 2 Advila. Se razbolela. Za bolove. Juče sam radila smenu neku koju radim veoma, veoma retko. Znači prešla sam koliko? 16 kilometra? Samo za smenu, bez po kući. Znači stavila sam sad kad sam krenula posle. 16 km i 22.000 koraka sam imala. I to je sad smena, tu generalno nije ništa posebno, ali ima šetanja gore dole. Mislim liftom, ali prolazi svuda. I gdje god ideš su ona požarna vrata koja su teška i morate da udarite ono da bi ušli. I ja kako to ne radim često, ja vidim bole me leđa i ja slobo zovem s pauze i kažem kao da sam dobila upalu pluća pa me bole ono na leđima, znate kad kažete posle. Daleko bilo. Međutim, ja sam te neke mišiće istegla ili aktivirala, jer ne mogu sad to da uradim, više da guram, jer sam gurala, vidim ja pred kraj radnog vremena, ne mogu ja da guram više ta vrata. Tako da sam sinoć u bolovima i jedva došla sam Teška vrata. Jao bre, Zdravko, nemoj da me ofireš, ništa se još ne zna. Hoćemo čim si spreman. Tako da, dobro sam, samo tu imam sad upalu mišiće na leđima koje nisam ni znala da imam mišiće. Bolje seljak u Kanadi nego Beograđanin. Pa mogu da se složim sa tobom. Mogu vrlo lako, Sale, da se složim sa tobom. Marko Nikolić, $3, hvala puno Marko. Marko Nikolić, to su Srpski koreni Canadian Life, hvala puno na donaciji, nisi trebao stvarno da se trošiš. Ako nekom treba, vama treba, vama 6 treba, ali hvala ti puno na ovom, sviđa mi se ova sličica. Ne mogu da lajkujem. I eto da vas zamolim sve na čatu, ako neko nije, da damo njima podršku, fali mi još manje od 300 da budu monetizovani. Da dođe do 1000 subscribera. To je neki cilj, i mi imamo te neke ciljeve, tako da podržite ih. Srpski koreni Canadian Life, jest. I vidjet ćete ko je gledao do sad pa kaže kao Marko mu je malo možda napadan ili onako. Ima Marko izbacio novi video gde je sam i utanjio, nema mu Ane. A kad je sam nije muško toliko jako kad je samo, tako da Ja moram priznam sam ja odgledao ceo ovaj poslednji video, jako im je dobar. Jest. Jako Marko je snimio jako dobar video. Jeste, tako da Srpski koreni Canadian Life, ako neko nije, znam da Miroslava jeste. Iz Denka jeste i znam dosta vas da jeste, a ako niste, molim vas zapratite, eto da im damo u tom vidu podršku neku. Nemojte uzimati Nisana ni pod razno jer su im automatski menjači katastrofa. Pa ne znam šta da ti kažem, ne znam, eto. Ajde, gledat ćeš i naredne videe pa ćemo da dođemo do nekog zaključka svi. Zdenka kaže super pa ćeš vidjeti šta je sneg ovde, Tiki bar spreman za zimu uskoro, može. Zdenka, eto nas, još malo. Dragana Beograd, ne stignem baš sve da propratim, baš mi krivo, imam puno posla, kako prođe Mico dijagnostika, napred u šopingu. Dijagnostika, sad nisu me zvali da li ja nemam srce pa nema očitavanja, ali nisu me zvali, trebali bi da me zovu za follow-up ili ti za kontrolu, kako god, rekli su u svakom slučaju će zvati bilo dobro ili ne, pa vidjet ćemo kad pozovu.
I imam ultrazvuk i X-ray 20. Tako da vidjet ćemo. Ma najbitnije mi je da dočekam ovog specijalistu u martu. To mi je generalno najbitnije, tako da Zdravko kaže dobroveče, kad ćemo taj podcast? Evo, Zdravko me je odo malo, Zdravko to niko ne zna, ali ako si raspoložen, kad god si raspoložen, i dobrodošao na live prvo i hvala ti što si sa nama. I jedna zamerka, ja ne mislim da sam propustila, ja generalno i kad vozim i kad slušam čujem sve i mogu 5 stvari da čujem odjedanput. Onaj video o pubertetu, ti si super sve napisao kad ko ulazi, kad devojčice, kad dečaci, ali nema mi rok trajanja, kad se izlazi. Exit strategy, to nas zanima. Nas zanima kad to se završava. Dokad ćemo mi da trpimo ovaj teror? Jeste, to mene, doktore, zanima. A ovo kad znam ja kad su oni ušli, to ja sve znam, mene zanima kad izlaze. I kad god si raspoložen, kad god imaš vremena, samo kažeš sad i ja sam spremna. Razvučem kablove i krećemo. I to nam je, eto, doktor me je odao malo, a dobro, pamtim ti ja ovo. Vratit ću ti. Imamo u planu neki podcast ili tako nekom šta god, eto, vidjet ćete, pratit ćete, čekam još da sazri i tako. Maja, pozdrav familiju i svima ostalim, hvala vam na poklon, ja ne mogu da čitam, ajde ti, pogotovo od Maje. Ja, odošli ti komentari, ja ne znam dok si stigla ti. Pozdrav familiju i svima ostalim, hvala na pokazanju ljudskosti prema tom čoveku, nešto samo ono što damo. Kenan Crnkić, jeste, upravo. Jeste. Nečije malo, nekom znači mnogo, podrška i eto. Možeš i da nastaviš. Slavica kaže samo još ovo, vas tvoje ste bukvalno kao jedno par za primjer. Hvala puno Slavice, nadamo se da dajemo dobar primjer, eto. Zdenka poziva na like, lupite like, subscribe ko nije i naravno pišite, pitajte šta god vas zanima. Miroslava pozdravlja Marka, Zdenka pozdravlja Marka. Srpski kornik Canadian Life, veliki pozdrav za vas, najbolje ljudine, velikog srca i sve vaše pratioce. Hvala. Zapratite srpske korene, ko nije. Džidža Bidža, dobro veče. Dobro veče, Džidža Bidža, drago mi je da si tu. Dobrodošli na live. Jeste, dobro reći. I hvala ti što si na live-u. Ja bih uvek voljela da se ti malo više uključiš sa nama u diskusiju, ali poštujem sve što radiš. Marko Nikolić kaže, spremamo iznenađenje za 1000 subscribera, to su Srbijan... Hoću i ja da kažem. Srbijan live. Da, spremaju neko iznenađenje kad dostignu 1000 subscribera, nešto su spremili. Će da bude live, da dočekam. Ne znam, neće da mi kaže Ana i molila sam je, molila, neće da mi kaže. Bez obratnice. Tako da dajte Srpski korenik Canadian Life, zapratite da vidimo šta je to iznenađenje za 1000. Neće, Ana, jutro smo se dopisivali, ja kažem kaži, ne. Neće da kaže, tako da, eto. Da, samo da se javim. Neko je pisao, gde sad? Što mi nema sad ovdje tog komentara? Odaše komentari. Hoću ja da čitam? Ajde, čiti. Bacon kaže Srpski korenik Canadian Life, pozdrav. Doktor Zdravko kaže Srpski korenik Canadian Life, top kanal, evo zapratio. Hvala ti puno Zdravko i nadam se da će svi, eto, sa tvoje te strane, početi da ako možeš malo da urgiraš, bilo bi lepo. Slavica kaže pozdravlja vas tata, pozdrav veliki i dobrodošao na live. Pozdrav iz Apatina, veliki pozdrav Radmila i dobrodošli na live. Marko kaže Toyota ili Honda i to je to. Pa znam ja sve to, Marko, znam. Gledat ćete sutra pa nadalje. Srpski korenik Canadian Life, hvala svima. Zdenka pozdravlja, Maja Micika, sam automatik, redovan servis menjača i nema zime. Ali da li sam preskočila neki od Maje? Nema veze. Slavica Joksić, pozdrav za gospodina Tatu, eto. Pozdrav. Dragana. Samo hrabro Mica naša, Sloba ti je stuba i deca podrška. Svi smo stubovi i podrška, svi smo sve. I svi se podržamo i posvađamo i pomirimo i tako sve u krug idemo. Svi smo sve, da. Milici Sloba, ako biste mogli da odaberete jedno iz Kanade. Ako biste mogli da odaberete jedno iz Kanade da donati Srbiji, šta bi to bilo i obrnuto? Ja ne mogu da razumem, da dodamo Srbiji ili obrnuto. Nisam razumela, aj ponovo, izvini, molim te. Ne znam da li da... Aj mi samo, izvini, Slavice, molim. Stanislav se javio, taj sam komentar tražio, pozdrav ekipa. Evo mene nakon dužeg vremena live, zdravlje, bolnica.
Hvala puno, pozdrav i tebi i dobrodošao na live i nadam se da je sve okej. I šta se desilo? Da, ajde nam napiši malo. I hvala ti što si eto sa nama, što nas pratiš. Jeste, ja sam videla, htjela sam da odgovorim i izvini, molim te, Stanislav, i napiši nam ovaj. Lajk od srca, dobro večer, dragi divni ljudi. Hvala puno, Nataša, i dobrodošli na live. Samo mali info, ja pitao na X-u, YouTube, zašto nema hype opcije na kompjuteru i TV-u, ovo je njihov odgovor. Aha, bit će verovatno. Olja kaže, ja sam se tako... Ja one mogu aj čitati slova, ajde ti sam brzo. Ne znam gde si, ja sam se izgubio u komentarima, Tanzanija. pošto su ti otišli u komentari. Aha. Evo. Ja sam se tako raspakala, taj video mi vratio unazad 20 godina kad su mene pratili sa trubačima, stigla sa dočekom od gomile ruže, čokolada itd. Pa nismo nosili Bojanu ruže, ali smo mu dali zagrljaj. Niko nije pitao u komentarima Slobu što si se grlio. A zagrlio se Slobo, da. Sedeli smo, pričali smo 4 sata. 4 sata. Dobro. Nataša pozdravlja, Zdenka pozdravlja Nataša. Aki kaže, ja ću vas pratiti, ali upravo ja radim 3. smenu u Slovačkoj od 10 do 6 ujutru, tako da sam na poslu. Ostaviti telefon na stolu i polako vas pratiti. Stvarno super video, Bojana li sve najbolje. Hvala puno, Aki, i eto, kada god stigneš, ti se uključi. Srpski korene i njih će da zaprati, super. Dečko se baš obradovao, kad ste došli, svaka pomoć je dobro došla, teško je doći u nepoznato, super. Pa jeste, pogotovo on sam. Ma ja znam zato što je Sloba, eto, sam išao, pa... Stanislav kaže, it could also be because the video you want to hype isn't eligible, or you may be trying to hype a video on desktop. Also, we are all ears. If there's something you'd like to see, feel free to drop your šta god. Ba nemaju svi opcije da mogu da hajpuju. Micika, bit ću uz vas u mislima, jer i ja 20.10. imam pregled u Zagrebu, tako da u mislima smo zajedno, svako dobro vam želim. Hvala puno, Nikola. I šta se dešava, zašto i šta? Nataša pozdravlja Zdenku, Olja kaže, radim, ne mogu često pišem, ali pomno slušam i čekam greškicu. Hvala puno i drago mi je da imamo nekog ko nas samo ti radi i piši šta god da pogrešimo. Nataša kaže, kako se šta ima naša pandica, ima kilometarske vlogove, to samo može moja komšija. Ovo je nešto između Nataše i Dragane. Slavice, puno te pozdravlja Dragan Puno. Slabo pozdravljate Dragan Puno, aha. Pozdrav za Dragana i za Slavicu. Jeste. Maja pita gde je Šmizla, poželjela sam je. Šmizla, pisala sam joj jer sam se zabrinula i sve je okej. Počela je škola, muž je počeo da radi, ima obaveze porodične, ali svi su dobro, svi su okej, tako da verovatno neki možda se uključi u ovaj danas ili u neki od sljedećih live-ova. Suzana, dobrodošla, drago mi je da si tu, dobrodošla na live. Stanislav kaže, ma nije problem, ima epilepsiju pa je malo u bolnici, pregledi i tako to. Želim ti... Dobro, da, kontrola. Isto i Milica to sad radi kontrolu, tako da drži se, eto, šta da ti kažem. Jeste, ne daj se. I nema sekiracije nikakve. Branko kaže, pa i on je čovek, sad ne znam za koga, da li sam nešto propustila. Branko, napiši mi, ne znam, ne mogu sada već setim. Zdenka kaže, Olja, ba si zločka, pa jeste Olja malo zločka, ali dobro je, dobro je. A što si se grlio, Slobo? 2 puta? Pa šta ću? Ne jednom, 2 puta. Šta ću? Pa ne, Bože, kako, zamisli. Takav je moment bio. Jest. Olja, i s tobom da je takav moment, i s tobom bi se zagrlio. Pa jeste, pa da. Neće mi velika slava, Panda ima predivne vlogove, divna žena, pozdrav za vas. Dobro, Slavice, dodala sam srpski koren kada je live, zato što ste vi to zatražili, a još ih nisam nikad pogledala. Eto, koliko vam verujem. Hvala puno, Slavice, njima znači. Kad imate vremena, pogledajte, ali im svaki subscriber znači. Znači im i pregled, ali sad u ovom momentu su im subscriberi jako bitni. Ko je Olja? Pita Olja, pita ko je Olja. Ti. Dobro. Dejan kaže Ljubisavljević, napokon da zapratim normalne i prirodne ljude. Puno zdravlja i sreće u daljem radu i pozdrav iz Leskovca. Hvala, puno veliki pozdrav za Leskovac i drago mi je što imate to mišljenje o nama i evo, svi ovi koji su tu i subscriberi koji možda nisu mogli da budu tu, isto tako dele mišljenje sa vama, tako da hvala vam eto što nam verujete. Jesmo, prirodni smo, da. Pozdrav za Leskovac. Jeste. Opušteno, šta biste dodali jedno iz Kanade Srbije, a Srbije iz Kanade?
Na primjer, što nedostaje po vama u Srbiji, a ima u Kanadi i obrnuto. Ja, na primjer, bih više voljela da ljubaznost dam Srbiji, a Kanadi gostoprimstvo. Pa i ja, eto, da. I meni je, kad sam ono prvo čitala, jer nisam baš kao skapirala sam, ali da ne trčim pred rudu i ja sam za to ljubaznost i za taj osmeh i za više tog hvala i da ne bude sve na silu. Stići ćemo sve, ne žurim. Gde žuriš? Nikad ne znaš šta ti iza krivine čeka. Eto, to je onako malo opušteno i obavezno osmeh i taj neki i da nema stresa. A pa i gostoprimstvo. Pa i možda da može legalno se peče rakija u dvorištu, recimo. Da. Ali generalno bi to, tu ljubaznost. Pa jeste i gostoprimstvo. Malo Kanađani nemaju takav stil kao mi. Pa ne, drugačiji mentalitet. Da, dođeš kod nekog na rođendan ili nešto, uđeš i tako sam se snađeš. Niko te ne dočekuje. Ali dobro. U Srbiji je birokratija i papirologija. Znači, ovde nema papira, nema papirologije. Pa da, da. Donata kaže dobroveče. Aha, dobri ljudi, pozdrav. Dobroveče, Donata. Jeste. A Branko kaže, ma za slobu što se grlio, ipak imam čovjek. I tebe ćemo da dočekamo. I tebe ćemo da dočekamo i da te izgrlimo, da. Se osušila viza, daj piši šta se dešava. Čeka drugu. Eto, došla ti. Da. Branko kaže, šta misliš da otvoriš agenciju dočekivanja ljudi? Pa ja, ne treba mi agencija, mi ćemo to volontirali, da ih dočekujemo sve na aerodromu. Biznis, on samo biznis. Ja kažem Slobi, aj sad će da otvore direktan let Srbija, Kanada. Idemo na aerodrom i da ih dočekujemo. I svi imamo vide. Gde si, ej! I onda izbacujemo, mi dočekali ovdje. Tamo ćemo ih pitamo, a kako je tvoje ime? Daj da kažem. Kako se zoveš ti, da. Gde si, zagrliš ga, oni ne znaju iz aviona da prođe, oni u carinsku kontrolu i carinike. Ti ne znaš šta te snašlo kada izađeš iz aviona, oni samo pričaju i... To bi bilo dobro. Bilo bi da, ali volontirali. Nema agencije, ništa. Ja moram malo šećera, malo mi pala energija. Kanada je dobra samo zbog trave, inače ne podnosim sneg. Ja ne podnosim sneg, ali travu ne pušim. Nisam. Ja ne podnosim travu, a sneg volim. Eto. Konta. Da. Aurora, pozdrav Milice i Slobo. Sad sam se uključila, bila kod Lole malo, imala sam posla i evo sad se uključila. Super, Aurora, hvala što si došla, ti si uvek s nama tu, ja znam da si ti tu. Branko je sledeći, jeste. Aha, Nikola kaže, imam apneju snu, pa moram ići na godišnji pregled u Zagreb. Javit ću vam se privatno, pa ću malo više pojasniti o čemu se radi i da vi mene malo bolje upoznate. Naravno, Nikola, nema problema nikakvih. Javi sve i bit ćemo u kontaktu. Evo ga, Dule Baljak, novi subscriber. Hvala puno Dule i dobrodošao u našu zajednicu, da tako kažem. I ko nije udario like, neka udari, fali nam 23 komada. Nemojte da brojim da prozivam. Nikola, obavezno javljaj sve. Kaže, kosovski božari Dunja zakon, Rakija, a može i Kajsija, može. Dobroveče svima iz Crne Gore. Almire, dobroveče i dobrodošao na live. Kako je vreme u Crnoj Gori? Pozdrav, Almire. Stanislav kaže, Branko, dobra ti je ova ideja. Jeste. Jesi li kako leti leptir? Sad je prošao. Olja kaže, ja bih dodala da se više voli svoja zemlja kao što one vole i ponose se... Da se više voli svoja zemlja kao što one vole i ponose se njome. Ja bih svima nama puštala 3 puta u toku dana himnu kao u Kolumbiji. Pa vidiš kako će se voleti. Dobra ideja. Olja, jako i trebalo bi da se uvede nešto. I zastava, i himna, i zemlja, sve. Nije zemlja kriva. Nije, pa nije, ne, zemlja je savršena. I ima sve izvore privredne, da bude tigar, ali slabo se koristi. Ali za sad je samo mačkica. To što se koristi u... Serđu neću ni da čitam, da ne spominjem, hvala ti, ali Da, Paja kaže, inače, ovih dana otvara se Beograd, direkt let za Katar, pa to kažemo, Paja, idemo na aerodrom i dočekujemo tako naše, saznamo kad sledeće, da. Idemo i dočekujemo i snimamo videe. Odjednom Micika dobila sponzorstvo od aerodroma Nikola Tesla. Od Air Srbije? Da. Boga mi teško. Preće Air Kanadom da mi da, koliko ih hvalim Kanadu. Milica S. Mi ćemo vas rado dočekati u Minhinu ako budete sledeći put letili za Beograd preko Minhina. Hvala puno Milica, eto.
Morat ćemo svesku da otvorimo. Mislim, ja ne obećavam opet nikom ništa kad budemo Gde išli, ćemo da ali da. letimo, tamo gde bude jeftinije, eto. Pa nas dočekujte. Branko kaže da se ne rasplačem. Boga mi, Branko, ti mi deluješ onako da je, Boga mi, teško to kod tebe, Da. a možda si ko Sloba, kao ništa, a inače onako, mekan. Da, mislim, jeftiniji let, da me ne shvate ljudi pogrešno. Ako je jeftinije za Varšavu, idemo mi preko Varšave. Šta radimo, izvinite. Jeste, neću. Pozdrav za gospođu Zdenku. Olja kaže, ja sam udarila like, majke mi. Dobro, Olja, dobro, verujem. Pa ja pozdrav Zdenku. Marko kaže, ajmo svi like. Bacon kaže, like, lupajte. Kad Bacon kaže, Bacon je ono kad si kod Lole na live-u, kad ti ja nacrtam slaninu i mašem, to je Bacon, ćao. Ne mogu, pišem kad sam na poslu. Sad imam skraćenice, sličice. Tako kad vidiš slaninu i ovako, to je znači Bacon zdravo, da te pozdravljam. Almir kaže, evo Lajkić iz Crne Gora, bio nam pao sneg 30 cm, sad se makao, ali hladno. O Bože, dragi, svašta. Ali sad će i kod nas. Koliko je bilo ono, Kopaonik bilo 40-50 cm? Ne znam, strava. Aurora pozdrav Zdenku, Maja kaže, mi smo dali lajke, evo stojimo mirno Zdenka i ne dišemo. Diši, sad pusti. Znaš kako ono kad snimaš pluća? Udahni. Drži, ne diši, kako ono kad viču, sećam se još iz Srbije. Dišite, ne dišite, ti staneš. To nikada kaže dišite. I onda se seti, pa dišite. Puštaj čoveče više. Nataša kaže, evo prvo like obavezno. Moj muž i ja radimo na aerodromu Minhen, srećemo neke popuste. Dobro. Kaže Branko, dobro misliš? Mislim, Branko, da si ti jak, ali Boga mi i ti ćeš da se grliš sa Slobom. Kaže Milica, naravno da ćete letiti kuda je jeftinije, svi to radimo. Ma da. Bacon kaže, haha, znam Milice, pa moram, da, tako mi je. Kad sam na poslu, ne smijem telefon da imam, mislim, smem da slušam, ali ne smijem da koristim. I onda samo nađem slaninu i mahnem i to ti je Bacon, ćao. Marina, zdravo ekipa, zdravo Marina i dobrodošla na live, drago mi je da si tu. Uključuj mašinu za veš i pade mi na pamet koji je prašak tamo najbolji po vašem mišljenju. Najbolji mi je Tide u prahu. Baš ono prašak, najviše volim, ali i tečni Tide. Ja kad sam došla, davala sam brdo para na Ariel uvozan iz Nemačke ili odakle gde god već da se pravi. I to se skuplje, on košta za 50% skuplje od Tide-a, recimo, koji se pravi gde god ovde u Kanadi, nebitno. I jednom uzmem Tide i ja pogledam krpe mi izađu bele, pa mislim što sam luda, to je robovala navikama, tako da ja Tide koristim generalno. Ok mi je skroz, mada ja i mogu, deca su velika, nemaju neke fleke da kažem da se valjaju po travi ili nešto. Ne valjaju se više. Pa ne valjaju se, što neće više ni po travi da se valjaju, tako da... Ja se izvinjavam sa ono što uradim. Naravno da hoćemo pravimo biznis zajedno, dobro, grlit ćete se znači. Ko to? Branko, pa naravno, on je sav u biznisu čovjek. Evo i Jelena kaže hello, veliki pozdrav Jelena, je dobrodošla na Hello. Maja kaže na rengen pluća, ljudi čak pitaju hoćemo li nastaviti normalno disati, a pocrnili od hipoksije. Pa da, oni kažu ne dišite i nikada ti kaže pusti, a ti ne smeš kad ti vikne u Srbiji. Marko kaže persil je dobar isto, ali košta. Pa da, ali zašto bi? Dobro, ti imaš, Marko, vaša deca su mala, razumeš, još se prljaju moji veliki, šta se tu... Evo, Marko vam je napravio tamo, ali ne znam sad, aha, može. Napravi video Marko o persilu i tamo šta koji je dobar, a vi zapratite. Jeste. Jelena kaže, moram vam kažem da ste nas dirnuli posljednjim videom. I ja sam se dirnula sam u sebe. Ne u tom trenutku, nego posle kad sam ga gledala i ujutru kad se objavio, pa kad sam čitala vaše komentare, isto sam Hvala vam svima, stvarno hvala svima na lepim komentarima. Stvarno, ja kažem, evo, jedan da je bio i to ne loš komentar, nego eto, mala zamerka, ali ste vi. I opet da se zahvalim vama svima, ne znam da li ste na live-u ili niste, nebitno je. Kad mi neko tako nešto napiše, koliko vi mene branite. Ja kažem, ja nemam potrebu nekom da odgovaram, ali idite do neke granice. Ako vidite da prelazi granicu i da ta osoba hoće samo da se svađa, nemojte trošiti živce i energiju i da vas neko vređa za bez veze. Ali stvarno vam hvala od srca kako ste me odbranili u tom jednom, da kažemo, pola negativnom komentaru. Da. Stanislav kaže, što se tiče leta u Kanadu, preko leta ima direktna linija Zagreb-Toronto. Za info ako imate.
Znamo, da. Da, ja Meni sam je let mislio da je trajao to... 9 sati. Da, ja sam mislio da tokom cele godine ima let za Zagreb. Nisam znao da je isto samo leti. Evo, Sloba je stavio da zapratite Nikoliće, srpski koreni Canadian Life. Jeste. Bata Sale kaže, ja bi se grlio ako treba sa cijelim stadionom. Redom. Bata Sale, ako budeš dolazio, eto nas. Dovešćemo mi i naćemo neke. Da. Homelesse da se grliš. Jeste. Zdenka kaže posao u Kanadi, da, to je ovaj gospodin. Ja ne znam ko je taj čovjek. To je ovaj čovjek ovdje koji je posao u Kanadi, ne radi ništa. Ništa. YouTube stranica prazna, Ništa. eto vidite koji je Jedan posao. live. Ali pazi, to je generalno, ako vi malo bolje razmislite, posao u Kanadi, To je nema posao. ništa na kanalu, pa to je istina. To je posao. Iz To je muškog posao. ugla. Milice, šta je ispalo sa Holterom, jer sve okej, nisu me zvali, još valjda srca nemam, pa onda neće ni da me zovu. Šalim se, zvaće me, nisu me još zvali, ništa. Jelena kaže, da li verujete da meni dan počinje s vama u 7 kad izbacite? Verujem ti, Jelena, ali to je i zato i gledamo retko kad desi se i nama da preskočimo ili da nam se desi nešto kući ili da jednostavno, ja kažem bolje i da ga ne snimim nego da nalupam nešto, ali retko se desi da preskočimo. Tako da, i onda se ljudi naviknu i mislim, ko te voli, on će da gleda i kome odgovara u stvari taj senzibilitet i ta sve što mi radimo, onda verujem i hvala puno, stvarno hvala. Slavica kaže hvala i vama i Marku, nema na čemu. Koliko je persel kod vas? U Makedoniji je skoro 4 litra, 15 evra. Ne znam, stvarno ne znam. Ima direktan let Zagreb-Toronto, ali mislim da sleći u Frankfurt pa nastavlja. Sin mi išao prošle godine, kaže Aurora. Ne znam, stvarno ne znam. Nisam na tu stranu pa onda nismo ni gledali nikad. Evo i Milica kaže isto i tako počinje dan. Milica imenjakinja moja. Da. Bakadurina kuhinja, Beograd, Srbije, lajk od srca. Hvala puno Bakadudo što ste tu sa nama. Olja kaže Beograd, Toronto je bio let prije 20 godina, mislim da sam došla posljednjim letom. Eto ti, gdje Olja dođe, nema, gotovo, gasi se sve. Kažu, kad je ova došla, gasi ovaj let, ko zna kak će sljedeći da nam dođe. Šalim se, Olja, malo. Pa evo, vidjet ćemo koliko će da zaživi ovo. Toronto, Zagreb do kraja oktobra. Ima li kakav karavan da se kupi tu? Pa ima. Brana iz karavana, pa naći ćemo ti neki. Danas mi nudi onaj, šta misliš o ovom autu? Ono neki, šta je ono? M je kao SUV, M tracker pozadi, ima onaj. Pa kažem, ne sviđa mi se, bre čoveče, mani me je. Baš za me, ja kažem, tražim manji SUV, on meni daje onaj, pa šta da vozim? Mi smo izašli iz auta, on već skoči na nas. Ma, baš je bio neki sa Malte, vidi se odmah. Malteški orao. Milice, rezultati Holtera nema ništa, da ne ponavljam, nisu me zvali još, tako da javi, sve ću da vam javit ću, sigurno. Ned kaže sound it's much better. Hvala puno, Ned, nadam se da je dobro. Jedva ga na mjestu. Da. Nismo baš profi. Pozdrav za Dudu, Bakadurina kuhinja pozdrav. Sloba je car sa kanalom, a baš se pitam ko je pustio link. Dobar neki čovjek, eto. A to mi je posao u Kanadi. To sam ja, Rode. Da. Kaže, Marko nije frka u Kanadi za grljenje, mi grlimo i drveće. Vala jeste. Pa samo se grlimo. A kažu kao Kanađani su ono kao na odstojanju. Nisu, mislim, ima nekih, ali generalno su okej. Kad te upoznaju, Da. Da si neki psiho. Ko Milica. Evo, kaže Marina, eto ga Nikolić, pozdrav familija Nikolića. To, evo ga, Primus, dobrodošao Primus. Pozdrav, na live. Primus. Da. Bata Sale kaže, ja vas gledam zato što ste pozitivni, zato što ste iz Borče. Hvala puno da i ta Ona je iz Borče. Da, Borčanka. Da i ta Borča ima neku prednost. Jel to neki Čika Sale ima nešto protiv Beograda, nešto mi se učini tako malo? Nema Bata Sale, je skroz okej. Kakve su one stvari što ste pokupovali u kanadskim merama? Pa, dobro pitanje. Da. Onaj džem smo bacili. Ove su samleli kožicu i ma nema, razredili, nema ni bar šećer da su stavili, ništa. Baš je onako, ništa. Evo Sloba jede ove štapiće. Kakvi su? Odvratni. Odvratni? Onako.
Da. Oni keksići su bili onako Oni okrugli? okrugli, oni nisu loši. Dobro, šta smo još Njih smo uzeli? najviše podijeli. Onaj čips. Čips nije bio loš. Koji čips? Ne, a nije to Čips je iz bilo. Amerike. A, Onaj sa krastavcima. ma da. To si ga ti jeo 4 dana i bacila ostatak, koliko nije bio loš. Tako da. Ali, onako, pola. A kafa? Ne. Ne? Isto kao ova naša, dole Ne. štrica od Doradona. Dobro. Mnogo je blaga, bre. Mnogo nema kafe. Pa jedno duplo da se stavi. Neću. Neće. A ovo je zakon, ili što sam ja navikao. Pa da. Aurora kaže, ako idete za Zagreb, onda imate avion za Beograd često, ako je praktičnije. Pa nije, ako je do Zagreba sad karta 1200 i onda da plaćaš koliko je avion, a ti za 1300 dobiješ presedanje negde drugde direktno za Beograd. Tako, mislim da ta neka računica možda, ne znam. Da. Koliko može bude karta Beograd-Zagreb? Nemam pojma, Avionska. iskreno, Da, nemam ako pojma, neko nema zna. tu sat vremena leta, ali oni će ti rebnu cenu, bož sačuva. Ne znam, evo neko nek napiše. Nema ga Matrix. A ako ti znaš Stanislave, kaži koliko je karta. Marko ti je rekao odande si, odakle ti je žena. Ili ti kakva ti je žena, takav ti je život. Tako da... Jeste, ima i toga. Pravo si, Marko. Marina kaže, jesi odabrala auto? Nisam još biram. Mislim, biram, najlakše je odabrati, ali gledamo neke, evo, bit će još videa, pa ćete vidjeti gde se dvoumimo, šta se dvoumimo, šta je jeftinije, šta je skuplje, a jeftinije. Opet neka logika. Skuplja jeftinije. Pa skuplje, a jeftinije. Šta je jeftinije, a skuplje. Razumeš? Sve ima svoje prednosti i mane, ali vidjet ćete, eto, sutra izlazi video, pa će biti još nekih. Tako da još biram. Slovo, pa šta ih jedeš ako su odvratne? Pa, nemam ništa drugo, eto, zato jedem, ali evo viš koliko sporo jedem, inače među ja to omazim. Da. Ma nije ništa loše nego ovaj krem, brate, ko da je... Pa daj da vidim, ajde. Ma odvratno. A Slovo je malo probirljiv, ali ja ću iskreno kažem. A ove kuglice? Njih ni ne osjetim. Znate kaže, ništa bez domaćeg džema, kajsija, piletine, ostalo moraš doći u Srbiju. Pa isto, jes. A gdje je to? A što je mene ukočalo? Nemam Wi-Fi. Slobo, Milice, pravitelji ajvar, pinđur, belolučene paprike. Pekli smo, Milica je pekla, pekli smo i prošle godine paprike i sve ide za belolučene. Ne pravimo ajvar, ne pravimo ništa, ali za belolučene mora da se ima. Ispekla sam onih 5 gajbica paprika i to uglavnom ide, znači, belolučene ili malo ispohujem, nekad s jajima. Ja stavim puno u onu kesu kad zamrznem i onda kad izvadim imam i za salatu i da spremam jelo, tako da ali belolučene volim. Protiv Beograda ništa, ali ljudi su postali samoživi i gužve su katastrofa, jeste. Nikola kaže, trudim se gledati vaša videa uz jutarnju kaficu, podrška za vas, sutra kad uhvatim vremena, piše vam sve. Piši. Ja do duše radim od 12 do 8, ali ću ti odgovoriti sigurno. Piši sve, slobodno. Ako uzimate polovno, uzmite Japance, Toyota ili Hondu, možda malo skuplje, ali ne razmišljaš mnogo o popravkama i održavanju. Vidjet ćemo, Marko, vidjet ćeš, eto. Kako bre, moj kolega vozio ovu Hondu Civic, a ja vozim Hyundai-a. I on nema šta nije promenio na toj Hondi. I na kraju je slupo, udario u jelen. Udario u jelen. Ja na Hyundai-u, brate, samo ulje, gume, kočnice i to je to. Iskreno ti kažem. To, ne znam da li je to izvikano, to Japanci, kao Toyota, Honda. A i gledat ćeš video. Da. Ako uzimate, za Zagreb, Beograd, avion ispod 120 evra nema, Stanislav kaže 195 evra, tako da se ne isplati. Matrix je na live, čim mu svi ukućeni zaspu, ChatGPT trenutno nije dostupan bez njega. Jeste, da, rekao je da mu je rano i da mu je najbolje, pa videli ste možda u komentarima, oko 9-10 kad svi zaspu, tako da ga očekujem da će se priključiti. Ja ovdje nemam Wi-Fi, tako da... Evo ti. Wi-Fi. Aha, povratna, dobro. Dragana kaže, pravi domaćini, nema šta. Nataša je pekla papriku za pohovanje, salatu, Sanja mi je. Da. Mi za onu belolučenu, znači pečena paprika i beli luk. Najbolja salata koja postoji.
I moram da napravim mamu da zovem da mi pošalje, u stvari da je, tu je mama verovatno na live-u, sluša mama, da mi pošalješ recept za onu slanu tortu. Znam da ide red oblandi, samo ne znam koji ću sir da mažem. Onda ide onaj ala kajmak, ne znam da li se on još pravi u Srbiji. I onda idu pohovane paprike i šunka, onaj slani rolat. Ne, mama napiši mi recept, ali glavom znam da ide tako nešto. Ne idu oblande, ne. Samo paprika je kao kora, pohovana paprika, pa onda ala kajmak, pa šunka i tako sve u krug. Da. Mislim, red po red. Tako da, Marko kaže, pa kad kupuješ auto, pregledaš da li valja, ne može kupiš leša bilo kakvog. Pa možeš, Marko, to ti može pregledaš kad se razumeš. Šta ću ja da pregledam i slobom? Otvoriš haubu i Možeš ti da pogledaš. pregledaš njemu crkvu Alaser, brate, radio. Ali nije to, nego hoću kažem da po meni to je malo izvikano, to Japanci, Toyota. Ne znam. Ma ja mislim kako najđe tura. Ne, nisam uopšte nešto. Jedno što drži cenu, ali dobro, ima razlog zašto drži cenu. Da. Nikola kaže kako je prošao zadnji shopping iz one nove trgovine, zadovoljni proizvodima. Pa šta sam ja uzela, onu duksericu, zadovoljna sam. Krpe sam i jako zadovoljna, pisali su mi u komentarima da ne valjaju i jako sam zadovoljna sa krpama. Džem smo bacili, rekla sam, kafa, eto, Slobi se ne sviđa, tako da, so. Odnos cene i kvaliteta, eto, to je. Da. Najbolji auto je novo auto, što bi rekao moj majstor. Bravo, Batasale, ja se tu negde slažem s tobom. Da. Maja kaže Nataši da je najjača, pretpostavljam. Evo, da. Marina kaže, sa auto ti je lotarija. Kako ke ti se pogode. Pa je. Znači, lutrija kako ti se zapadne. Da preveremo na naši. Marina, piši na makedonskom i ja obožavam. Reci, Milici, ali se isplati praviti džem u Kanadi? Pa ne znam, otkud znamo. Ne znam. Pa Zdenka kaže da se isplati jer zna šta je unutra. A, to, to je tačno. Ali sad, baš da znamo koje su cene i to na farmu, da se ode pa da se kupi. Isplati se ako svi ukućani jedu džem. Generalno. Ako će taj džem da se pojede. Po meni. A ako ću da ga jedem samo ja s palačinkama, a oni će nutelu, onda kupi teglu koju voliš pa menjaj. Generalno, mislim. Ne trošiš vreme. Jeste da znaš šta je unutra, ali ako ga ne jedeš često, znači zavisi koliko se jede. A kod nas se ne jede. Vrlo retko. Ja ga najviše jedem. Ja ove godine pravila ajvar i turši, još neku mešanu sebe sam iznala. Bravo, Aurora, bravo. Jedne godine sam ajvar pravila i nešto je unutra bele tačkice, možda je bio dobar. Nisam htjela da se zezam i bacim 7 tegli. Prve godine mi je bio super, druge godine ne znam zašto. Tako da Odemo i kupimo. Kad nam se jede. Stanislav kaže Jugo je zakon i ja kažem, ja bih volila Jugo da vozim. Majke, možda ga popraviš. Sad će novi Jugo da izađe. Jel? Da. Nataša kaže, sljedeći live Milice, posjeću recept predivne slane oblande, ne ide paprika, ali prelepo. Može, Nataša, može. Joj, Zdenka, pa može 3-4 tegle, a ja imam 4 dece kuku, a na farmama je skuplje. Jedno ja imam drvo voće u dvorištu. Eto ti. Danica Đurović, pozdrav Micika i Slobi iz Hladno Beograda. Veliki pozdrav Danici i dobrodošli na live. Drago mi da ste tu. Dušan Cenić, da li uskoro izlazi nova rang lista youtubera? Neće uskoro. Da. Neću, pa šta ću da ocenjam, ne mogu se. Mislim, imali smo ono ideje, su neki dali da i neke druge spomenemo. Možemo radi fore da napravimo, ali ne sad neko. Ovo je stvarno bilo kako jeste. Da. Pozdrav za Beograd. Rado, dobrodošla. Kasniš, Rado. Šalim se. Dobrodošla na live. Slovo, pravi si Amerikanac. Misliš Kanadjani? Ne, Amerikanac. Pa ne znam. Pa ne znam nije. Šta misli ako se neko zalaže za totalnu asimilaciju, kao na primjer Lola, čemu kanal na našem jeziku? Ako ne znaš da pričaš drugi jezik, moraš na našem. A šta je kao asimilacija? Pa da se potpuno integracija, kao da se asimilira. Pa pazi, meni generalno kod Lole što se sviđa kada on kaže došao si u Kanadu, pa ne možeš živiš po srpskim, a ja sad kažem srpskim zato što smo iz Srbije, ne možeš živiš po srpskim pravilima. Znači, ja sam imala taj problem kad sam došla, a zašto ovo ne ide ovako, znaš, mi smo tako tamo radili. I oni pogledaju kao u fazonu, mislim, ne možeš i ne možeš. Došao si u zemlju i ja kažem, opet pričam,
šta ja mislim, koja te je dočekala, koja ti je pružila sve za normalan život, koje ti tvoja zemlja nije dala, iz koje si otišao. Pa ne možeš sad gurati, oni ti tamo nisu dali dobar život i ti sad dođeš negdje drugdje i guraš njih. Ja se u nekim stvarima malo Lola negde preteruje možda, ali se generalno što se toga tiče slažem. Došao si, znači nisi došao tek tako, znači bar neko je istražio malo o Kanadi kad je došao. Ok, znači to mi se sviđa, to mogu da ispoštem. Ne možeš doći ovdje i glumiti Englishman in New York. A to, ne znam, to Daniel stvarno ne znam, vidi se sa Lolom. Evo sad ti čitaj Lenu. Lena. Nemoj me brečačkati, ti ću se... Stvarno ste me oduševili onim videom sa Bojanom Zagrlja i podrška su više od svega i svih novaca na sebi. U nepoznatu neko poznato sačeka, pa vi ste sjajni. Hvala puno, Lena. Eto, mi smo zato i otišli da ga zagrlimo i da mu kažemo da nije sam. Eto. Pa da, ali generalno kao mi njega ne znamo, on nas kao zna, mislim zna. Pa više on nas zna nego što mi njega znamo. Još je bio neki dečko, ali ja vidim da nije na Wi-Fi-u, da nema na Viberu, nije na Viberu i neki dečko prolazi s naočarima, isto onako malo proćela i sad mi gledamo je li on, nije on. Opet ja njega znam po slikama sa Instagrama kojih nema puno. I Sloba kao i uđem u hotel, ne bi ja ni ušla i srećom, eto on je sedeo unutra, Sloba kaže da nije onaj tamo. I ja zovem i vidim, on prekida vezu, mislim vidjeli ste i onda kao to je on. Tako da, eto ona, ali verovatno mu se još gore bilo, jer se njemu pomešalo da nas zna sa televizije. Razumeš? I ceo dan je putovo i prošao kroz silne neke kontrole i peripetije koje je prošao usput. Pričat će verovatno ili ćemo kad se sretnemo nekad pa se sećati toga i smejati. Gledat ćete u drugom videu. Da. Tako da, verovatno kad nas je video ono kao još gore, još veći neki zbun. Zamisli meni sad dođe neko, ne znam ko sa YouTube-a, da mi se pojavi, ne daj ti Bože. Da. Još mi jesmo išli sa kamerom, on je mislio da mi pravimo live. Ja se izvinjavam. Pa nešto sam rekla, zamisli meni neko sa YouTube-a se pojavi ovdje, ne daj ti Bože. Ne daj Bože. Ne daj Bože. Ali da, on je mislio da idemo live. Ako ne idemo live, kakav live? Da. I naravno, pitali smo ga da li hoće da objavimo video, on složio se apsolutno. Nije imao nikakav problem i javili se i njegova tetka i kum. Jest. Tako da, eto, stvarno. I tetka, ako gledaš, ako si nas zapratila i možda gledaš ovaj live, ne brini se ništa, u sigurnim je rukama, sve mu je sređeno. Pa on nije mogu bolje da dođe. On je najbolje došao. Stvarno, evo, verujte mi, tetka, ako gledate. Da. A sad ja kažem i Bojan ima novu tetku iz Kanade, mene. Tako da, ne sekirajte se ništa. Aurora kaže, hvala Miroslava, baš me krenula još od pekmeza džema, ali imam svoje voće pa je to lakše. Super. Tad se isplati kupiti tu u Food Basicu. U redu, dobro. A pivo sa Marko, ništa nema Marko. Nikako Marko, izvini, molim te, ono je nikako... Da, iskrsava nam, da. Ja sam kriv, Marko. Za prvi put je Sloba kriv, drugi put nam je nešto iskrslo. Molim te, izvini, ali obećavam ti, evo. Da. Vidiš gde smo, šta smo svuda, stvarno ne lažem te, izvini, molim te. Izvini, evo, ne znam, sramota me, ne znam šta ti kažem. Ne postizavamo. Jeste, izvini, molim te, Marko, bit će sigurno i snimamo. A tu smo, stvarno sramota, tu smo. Pa da, eto. Nemamo nikakvo opravdanje, evo. Rada kaže, bila do Ikea prodavnice, sad pijem čaj i slušam vas. Dobro, Rado, drago mi je da si tu. Šta si kupila lepo u Ikei? Što ja volim Ikeu. Od kad me nisi vodio u Ikeu? Gore radnje za šetnju nema. Ne volim Ikeu, mrzim je. Evo ti. Eto ti ga sad. Aleksandar, pozdrav. Svima veliki pozdrav, Aleksandar, dobrodošao. Svoje voliš, tuđe poštoješ. Jeste. Bravo, Micu, kad odeš u Rim, pa ne možeš, pa kao Rimljanin. Mislim, ne, stvarno bi bilo glupo. Ili ajde, ok, ponaša se ovde, donosi Srbije, donese nas milion iz Srbije i napravi smo od Kanade Srbiju ili Balkan. Pa koja je poenta? Onda smo napravili isto što imamo tamo. Od čega smo otišli, napravili smo isto ovdje. Jel, Nataša, hvala ti puno da ne komentariš. Neću, stvarno, dosta je bilo, dosta. Hvala ti, Nataša. Aleksandra, pozdrav. Nataša, ko je ta? Baš tako. Ko nije spreman da se po Kanadi, nek ne kreće na put. Otprilike je tako. Nema Food Basic u Manitobi. Zamisli ti provinciju da nema Food Basic.
Ja mislim da ovi Nikolići, Imaju srpski biznis. koreni Canadian Life, ja mislim da morate menjati provinciju. Jo, ne znam da je vi shoppingujete. Ja bih vas preporučila Ontario, Niagara Region. Nije ga. Ja mislim da je to najbolje za vas. Gledaj ose što su napali. I ovdje ima puno ovih trailera, parkova i mislim da će biti posla za sve. Tako da srpski koreni Canadian Life, mislim da je Ontario za vas, pogotovo Niagara Region. I ja se slažem. Eto. Da, ovdje negdje između Niagara Falls i St. Catherine. Dragana kaže, lepo raste broj pratilaca kanala. Pa ide polako. Nije to kako bi možda trebalo, odnos kvaliteta i cene, da te se tako izrazim. Odnos uloženog. Ali ja kažem, ja sam prezadovoljna sa komentarima, sam prezadovoljna. Ja se ne... Pa i onaj što me opsovao za kola, još uvijek stoji taj komentar. Nikog nema blokirano. Niko, sve smo i što smo imali, odblokirali smo. I tako da sam zahvalna na vama prvo i kako me branite u komentarima, tako da... Evo ga Bojan. Šta bolje da tražim. Vera povukla poruku. Šta si kupio, Bojane, piši nam. Evo je Mimi, dobrodošla Mimi, drago mi da si tu, prošli live si propustila, ja mislim, ali drago mi da si tu. Mimi ja uvek spominjem i moram da spomenem Nela, Mimi i Miloš Lošmi su tu od našeg prvog live-a, podržavaju nas i mislim da ću njih da pamtim ceo život. Eto, i hvala ti puno što si tu. Maja Cmokić Mimi, Daniel kaže, on kaže totalna asimilacija, ne misli na prilagođavanje. Ma ne znam. To je njegov stav. Da, to je njegov, ja ne mogu. Ja kažem moje, gde si došao u tu zemlju, si došao i poštuješ te zakone. I živiš dobro. Ako ne živiš dobro, vratiš se. Čime da ih mlatim. Odakle si došao? Podmetačim ću da ih mlatim, da me ne diraju Evo ga i Milicu. Pane, ljudi moji, oduševili ste me puno kad sam gledao video sa onim dečkom kad je došao u Kanadu. Mnogo sam emotivan, plakao sam, mnogo ljubim vas puno, jedva čekam da vas zagrlim i izljubim puno. Eto, Pane, i tebe ćemo da dočekamo i da ti izgrlimo isto tako. Ali nešto ćemo neki drugi poklon da ti spremimo, nećemo kao Bojanović. A ja rekao hoće da me udari. Pa jesi ti osa. Ti si čela. Da, Branko kaže, ne valja ti to plakanje, nemoj slobodno da se mučiš sa tim. Ne znam sa čim. Možda s ovim odvratno. Zdenka kaže, ajmo lipi moji share, pa će doći novi na kanal. Yes. Hvala vam. I da se zahvalim Kosovski Božuri, reći ću, to je Slavica i neću ništa privatnije više da kažem o njoj. Hvala ti puno, sinoć, juče što si podelila nas na Instagramu i Facebooku. Već sam na Instagramu imala neke nove zahteve za prijateljstvo, tako da hvala ti puno i nadam se da je došlo dosta ljudi i na naš kanal. Hvala ti puno na eto tako reklami i na tome što nas reklamiraš. Ja sam sad bila u Ikeji pa još jedan stalak za odeću. Jao, Mimi. Ja se slažem sa slovom, nikad izaći iz Ikeje, kaže Aurora. Dosadno je. Ona voli, meni je katastrofa. Batasale kaže u Ikeju samo na ručak. Pa mogli bi, tamo su jeftini oni hot dogovi i ono ili nešto da... Pa evo bio Lola, kaže nije, ne sviđa se. Kaže Marina, da li primetite da nijedan muž ne voli Ikeje, a mi žene da? Eto vidiš. Pa ne može, to je za njih mnogo. To nije ravno i da imaš jedan red i da pogledaš i da ideš. To je za njih mnogo. Kaže, Rada samo krpe kupujem Milici peškire, ali i krpe kad vidim odlepim. Pa dobro. To moja mama što je nakupila, kažem, ne šalji mi ništa. Teodora ima jedan kofer, kažem, pošalji mi te 3 majice, one arilje, pamučne, jer mi je njih nosim, pošto si me navikla na njih od malena, da mora da se uvuče u pantalone nešto i ona je nakupovala krpa peškira, dala Teodori, Teodora nije ponela jedan peškir i krpe, nema dete gde da stavi. Žaklina, pozdrav za sve, posebno za Milicu i Slobu, njihovu decu, a tu je i Medena naravno. Pa tu je i za Medenu, pretpostavljam, a tu je negdje, do sad mi je bila iza leđa. Lola kaže, mali su obroci u Ikea, ja gladan izašao. Marko kaže, Manitoba konza, zakon, kao sad on svoje... Vidiš kakav je, pa on nije se asimilirao. Munze konza i sad Manitoba konza, nije. Kaže, Olja, gde smo? I'm lost. Nisi, tu si na sigurnom si. Ne znam ni šta smo, pričali smo o zimnici. Don't worry, be happy. Da, o zimnici. Evo, Kabo si stigao, Bojan nam je stigao, javlja se. Pa već on ispisao šta je kupio, nego ti... Daniela, ćao, pozdrav, dobrodošli na live, Zdenka Milanaš, pozdrav srca, ovdje smo na isto vesera, pozdrav Srpske korene, čekam i vaš live, dobrodošao u našu Kanadu, Kabos, gde si tigre, pozdrav, Savka Marković, pozdrav, veliki pozdrav i dobrodošli na live, ima Markova firma u Milton, kažem ja Marko, ajmo mi kod Milici Slove, bravo Ana, bravo.
Sloba Ikea, ja što me nasmeja, isto razmišljam, samo bih auto shoppingovala, ostala po spiskovima, neka mi drugi odrade. Pa sad ćemo neki od sljedećih videa, idemo ja i Sloba u Ikeu. Što da nećete taj video da gledate? Da, Zdenka pozdravlja Bojana i kaže kako je bilo u šopingu, jao, iseče me leđa. Kakvi su prvi utisci za Kanadu, jao, hvala ti Slobo puno, jao. Šta bi ti bez mene? Jao, crkla bi. Evo, podržava mi. Malo levo. Malo levo pa desno. Ne znam za ostale, ja kad gledam ove live-ove imam osjećaj kao da se družimo svi zajedno kao kod nekoga, jao, boli me, kao da smo kod nekog kućima da retko uhvatim dok se stvarno live, obično gledam naknadno. Pa dobro, eto, drago mi da imaš taj osjećaj, pa kad god da ga gledaš. Ko je rekao? A da, Slavica je rekla, ja radim noću smenu, pustim live i prođi smena, taman. Kad radite ovaj. Dragana kaže, pa ja skromno kažem da sam sa vama kad je bilo 1000, 2000, tako nekako. Nek si ti s nama i nek smo mi, nek se mi održavamo i na ovome, nek smo kvalitetni i pametni ljudi i razumni. To mi je najbitnije. Pa broj sad, kad smo stigli prešli 1000, ja sam okej. Slova malo se ono. Kabos, Bojane, okreni vodoravno telefon. I onda će naš slika da ti bude sa strane, a komentari idu sa desna. Tako ti je najjednostavnije. Rada kaže, kako Lolo, mali obroci, ja sam baš najela čorba, neka pohvalna piletina sa sirom i velika činija, puno salata i pire, krompir i crni čaj, nisam mogla ni sve da pojedem. Ja, obre, Rado, šta si sve jela? Ajde da se pretvaramo, pa da je mene dočekati, nešto mi doneste, ja mnogo volim poklone. Ajde. Gde hoćeš da se nađe? Snimit ćemo video. Da. Ali možeš budeš i u videu. Može, Olja. Žaklina, srpski koreni, veliki zagrljaj od mene, za vas vi ste divni. Eto. Jeste, srpski koreni, ko nije zapratio, neka zaprati. Neka zaprati, ko nije lajkovao, neka lajkuje. Dragana kaže, Milici, tako je, majke, bitno mi je, stvarno mi nije, šta da mi puca broj, sad ja imam 50.000 subscribera, nemam 3.000 pregleda na video i onda se još više smorim, iskreno, super mi je, nek ide kako ide, polako, otkriće nas ljudi i tako. Ma samo zdravlje, Bože mi. Maja kaže, Milica najjača, Majo, ja već zaboravila što sam pričala. Hvala Žaklina, hvala svima, prvenstveno Milici i Slobi. Nemoj, Ana, molim te još i da se zarozam, da plačem. Ajde, bogat. Rada pozdrav Zrenko. Lola kaže, totalna asimilacija u kanadsko društvo. U svoje 4 zida radi šta hoćeš. Ko se ne asimilira i ne izjašnjava kao Kanađanin, nije ponosan na svoju domovinu, Kanadu, odmah, ne znam, nona pagare se to kaže. Noga u dupe. Ma ne, mora da se poštuje nešto, stvarno, bar ono minimalno. Ja, evo još jedno imam. Kaže, Bata Sala, ja jednom bio u Ikei, legao u krevet da provam, kad nešto bio umoran i zaspao, budim me radni. Jao, jesi, Bata Sale, lud. Smorio od Ikea, tako je tužno, Bože. Lolo, rekoh ja, nona pagare. Srpski koren je preživjela Kosilica, gde pobegoše Duda i Primus. Pa oni malo dođu i odu, verovatno. Bakadurina se uvijek javi i ode. Ne znam da li sluša, ali tu je uvijek. Svaki live se javi, podrži i onda ode. Milice, ne iseckaj nas. Ne, da, nemoj da iseckaš. Pa se bolite ovo, bolite ono. Ne. Te holteri, te ultrazvuci, te... Šta će pomisli ljudi? Ja nisam pročitala Kabosov. Našao sam jogu po tvojoj preporuci. Nije moja, nego Zdenkina. Zdenka, Bog je blagoslovio sveta Zdenka. Ja ne znam šta ja... Sad kad nema jogurta, kao da smo se navukli na kokain. Slabo nema jogurta. Idem, uzet ću 3. Ne kupajmo po 1, nego po 3. Po 3. Tako da je Zdenka, znači... Probat ću kasnije. Kupio kapu, mikser za smoothie od $20, nešto voća i proteina. Bravo, Kabos. Prvi put gledam preko mobilnog, pa mi sve čudno. Hvala svima, pozdrav za sve. Pajo kaže, jedva čeka Ikea shopping. Dobro, bre, stvarno nisi... Da, Pajo, morat ćemo snimati video i Sloba neka bude glavni. I da ga pitamo šta je ovo, da nam kaže za većinu proizvoda. A nisam davno bila, stvarno volim da idem, a imaju i nekad jeftine stvari. Posao u Kanadi je podelio link od Nikolića, Canadian koreni, ne znam više ni da izgovorim. Pa ja imam dugačko ime, ali vi ga, brate, preterasti. Srpski koreni Canadian Life. Srpski koreni Canadian Life, dobro.
Milice, oduševili ste me, sad očekam onog dečka Bojana. Pozdravi za njega i velika podrška da se što bolje snađe. Hvala puno, Savka. Eto, on je ovdje na 2 komentara iznad vas Kabo, stoji u stvari Bojan. Tako da je vjerojatno, Jeste. evo. Pitajte Bojana sve što vas zanima. Jeste. Žaklina kaže, i kod nas sve vrti oko jela, šta ćemo kada imamo najbolju hranu? Pa jeste. Savka Marković, pozdrav. Daniel Nikolić, jeste li otišli u Kanadu zbog sistema ili kao Lola još i od najgorih ljudi na svetu, tako zvanih Balkanjeros? Da li jeste li otišli u Kanadu zbog sistema ili kao Lola još i od najgorih ljudi na svetu? Ma nismo zbog sistema, zbog uslova života, zbog budućnosti naše dece, eto. To je bio ono, i da se bolje živi ili ti trbuhom za kruhom ili ti da bolje jedemo. Kako god ko hoće da... Ili ispala je prilika što da se ne iskoristi. Lako može svako da se vrati. Dođeš, vidiš, odgovarati, ne odgovarati, možeš, ne možeš. Ćao. Sad svi kažu Zdenka mi te volimo, ali verovatno Zdenka možda nisam nešto pročitala. Ali i volimo te Zdenka, to je svakako stoji. Kabos pita kako ste ljudi, evo, dobro, Kabos, tu smo. Tu smo, dobri smo, danas odmaramo i eto. Slobi stoji lepa ovo zelena boja. To sam mu ja kupila, sam pričala za ovu, pa je svake godine te na istu foru pređu. Svake godine. Jedne godine je video Gesovu kao kožna, nije prava kožna jakna i kao hoće da uzme, da je nije ni nosio. Eto, ali dobro nosio i oca i hoće da uzme jaknu i ja kao ma jok, ne valja ti ta jakna i onda je on odustao, jel, kaže me da ne valja i ja mu uzmem za Novu godinu za poklon. I ovo je gledao u Adidasu i ja što je dobra i ja kao gledam, ma ne valja ovo, ne valja. Ma ja kažem, ma jok bre, nije dobra ta jakna, a šta? I spominje on, posle spominju nju, ja rekao, valjda neće, kaže da se vratimo da je uzmemo i kupimo isto za Novu godinu. Da. Evo ga, Branjanac naš, stigo je, Dacko. O, Dacko, dobrodošao. Veliki pozdrav sa juga Srbije, pozdrav, Dacko. Aurora kaže, jebi ga, kad odeš negde moraš se prilagoditi i da ti se nešto ne sviđa, bitno imati cilj. Jeste. Kaže, nema slobodno, nameštaju te za Ikeju. Ma, šta mi rade, Branko, ali vidiš. Lola kaže, Rakonjac se nije asimilirao, ja sam za to da njega deportuju. Pa neće ga. Neće da ga prime ovi. Gde da se vrati. Ima da kažu neka zadrži. Zato je on kupio Teslu, mislim da će... Da se prilagodi. Da će Ice da ga ostavi. Da. Kad igramo lutriju, veliki pozdrav Dacko, dobrodošao, nisam igrao drugu lutriju. Dacko, veliki pozdrav što ima kako ste. Batasale sljedeće grebalice, Lolo, grebeš u hacijendi, da. Branko kaže, moramo igrati, eto Milice, nek se zna da su žene u pravu za sve. Pa nego šta nego su u pravu. Ja moram da vas ostavim na 2 minuta. A gdje ćeš? U WC. Znači ja moram sad... Pičite Slobi nešto, sve Slobo da razvuče. Ja ne znam kako se to radi. Dobre, bar je mikrofon skinula. Jao, Zdenka, hvala ti puno. Next time. Hvala ti puno, Zdenka. Morat ćemo nešto stvarno da smislimo, ali eto. Čim ispadne prva prilika, eto nas. Žaklin kaže, to Milica, nek se zna da su žene u pravu za sve. Ja uvek kažem da žene mogu da vladaju svetom. Ali eto. Volim što se ovako porani ili meni odgovara. Pa da, Milica je stavila kao tamo da se glasa kad odgovara i onda hteli smo da ispoštujemo i te ljude što, jel, ne možemo uvek u 8 uveče da pravimo, to je 2 ujutru dole. Marko Nikolić kaže, Manitoba je srce Kanade, svak hinte vam se štampa i kuje, aha, kod nas u Winnipegu još mnogo toga. Dugo se spremam, ali ću napraviti video. Napravi video, vrati, da vidimo. Eto, nisam znao da se tamo štampaju knjige. Još ste vani, kolika je temperatura, ovde baš za hlad, sad ću da ti kažem. Aurora, 13 stepeni. Nije toliko hladno, još je sad i sunce krenulo da sija ovde, dobro je što je Milica na suncu. Nego počeo vetar da duva hladan. Da, to je.
to je malo problem, vetar, ništa drugo. Zdenka, još jednom hvala puno od srca. Dragana je pitala kako je Dacko. Dacko kaže dobro je. Dacko piše nam šta ima u Vranji. Je li ima laganje u Vranji? Pane, kaže dobre duše ste emotivni, pozitivni ljudi, baš zato vas mnogo cenim, poštujem, mnogo vas volim, čuvam vas u mom srcu i hvala puno za sve lajko na Facebook. Puno pozdrav za vas. Pane, ti si uvijek tu na Facebooku, na YouTubeu, ne znam, na Instagramu sam Milica, verovatno ja toliko ne pratim Instagram, ali hvala ti puno, Pane, za svu podršku i ti imaš našu podršku da god da kreneš, eto. Da, inače, ako niste zapratili, zapratite Milicu i na Facebooku i na Instagramu. Isto se zove Život u Kanadi iz ženskog ugla. Žena Leptir kaže, žene i jesu još uvijek vladaju svetom, počeo od svih ratova. Žena Leptir, dobro, možda to nije baš, ali Leptirica naša, Olivera. Pa da, žene su prikriveni vladari, znam ja to. Srpski korni Canadian Life, oni se hvale, kaže, u Winnipegu je 18 stepeni. Ekstra, to je ekstra. Kod nas će da bude danas, ja mislim, i sutra valjda hladnije, onda kreće isto penje se na 20 stepeni. Tako da bit će super. Da, sutra već 18. Subota 17, nedelja 18. Dobro je, ali dobro je, oktobar je tako da su. Žaklina pita srpski koren, jeste li snimili nešto smešno? Stvarno srpski koreni daje ako nešto snimite da gledamo, bre, malo smeo. Lola kaže Proku, 35 stepeni. Sjajam lopata. Ne, Milica je nežna sa lopatama, imamo jednu lopatu već 3 zime. Ona voli da čisti sneg. Max Payne, pozdrav Max Payne, dobrodošao na live, kako si Max Payne? Milica nije tu trenutno, dolazi za minut. Dačko kaže, u Vranje nema laganje, mi litijum vadimo bez kopanje. I pije, ok, moram da pohvatam ove Zdenkine skraćenice. Jeste Fifi on? Da. Takođe, pozdravljamo. Zemunu 14, znači isto koji ovde, pa da. Zlobnice te žene, naša leptirica se opet nešto žali. Piše našoj leptirici. Jerko kaže Loli da vrati live. Ja ne znam, je Lola ostavlja live-ove svoje? Lola, što ne ostavljaš live-ove? Hoće ljudi da gledaju. A da, ne ostavlja, on kaže nema smisla, to niko neće gledati. A, pa oni nema live, a, nisam znao. Dobro. Zdenka i Olja se slažu, ima puno istine. Max Payne, pozdrav. 100 kila kruške, drške. Na 6 slova. Lopata, snijeg, grtalica. Samo kaže grtalica. To ti je asocijacija. Aurora kaže, nemojte se opterećivati subscriberima, bit će toliko ste prijedni, zato vas pratim, vas i Lolu, inače na YouTube pratim totalno druge stvari, ali vi i on ste posebni svaki na svoj način. Da, upravo to. I mi pratimo Lolu, tako da manje videa, ali više like. Evo sam. Dacko kaže, baš tako, Dragan, 100 kila kruške, 200 kila drške. U Vranje nema laganje. Što još nisi na televiziju?
Wi-Fi. Zdenka nam je poslala... Pozivnicu. Ne, Zdenka nam je poslala $3.99. O, hvala Zdenka, hvala ti puno. Hvala, živa bila. Ne znam zašto nije izašlo ovdje gore. Ja ne znam, ne mogu to da namestim nikako. Za super chat valjda izlazi, a za super sticker nešto ne izlazi. Pa ti nisi nešto dobro namestio. Nisam nešto. Hvala Zdenka, hvala ti puno. Evo, šta, dok si stigao? Sve sam do 100 kila kruške, 200 kila drške. Aha. Kako se zove rakija od kruške? A gde to piše, majke? Pa evo, Žaklina pita. Kako se zove? Ajde, razmisli. Pa bilo se rada su prodavnici, valjda znaš. Ne znam. Ne znam, kako se zove? Evo, Zdenka opet. Jao bre, Zdenka, to sam kad sam ja došla. To za mene duplo. Ja samo što si ustala, ovo je poslala. Hvala ti puno, Zdenka, hvala, živa bila. Jao, što mi se sviđa ovaj žuti. Ja sam ovaj žuti slobo, ovaj mali zeleni. Hvala ti puno. Da, ovo što Za podržava. Milicu, za kafu. Hvala puno, Zdenka, živa bila. Nije sloba namese. Pa evo, sljedeći komentar. A Viljamovka, a jes, Viljamovka. Lola ne zna šta bi jeo, Kanada je men, pozdrav, krećem se, moramo pa ne mogu tako, to mi nije rešenje. Hoćeš da ti naučim malo? Da, ali malo da mi ne bude hladno. Da, pa znam. Pozdrav, krećem se posla, slušat ću vas kad stignem kući, a i kad stignem kući gledam vas. Stanislav 2 evra, evo ljudi da kupite normalan upaljač, hvala puno Stanislav. Hvala ti puno, hvala, živ bio. Hvala ti, ne znam šta da kažem. Kupit ćemo. Dobro. Normalan, da. Baš mi ovo se baš ugre, ali boga mi je hladno, ne mogu zazir. Lola Cevnik, hvala Milice za kao hvala puno još jednom Zdenka, Viljamovka, ne znam šta bi jeo, kaže Lola Žaklina, Viljamovka se zove, dobro. Branko kaže Bafe da jede, Stanislava još jedan hvala ti puno stvarno. Ne znam što ne izlazi slabo, sve si pokvario. Ne, čekaj da vidim. Stavio sam... Evo i Goga, pozdrav društvo, samo da vas pozdravim na posao. Veliki pozdrav Gogo, dobrodošla na live. Goga je inače ćerka od Naš život u Kanadi, je li tako? Kanal se zove, tako da možete njih da zapratite, da vidite ko nije o čemu se tu radi ili da pogledate. Luca Mitić, pozdrav, kafa, srce i maši, ne mogu da provolim ovo što je, mnogo mi sitan, omatorila sam. Ma ovaj smajli koji je. Evo da si kupite normalno. Da. I evo Zdenka se isto zahvaljuje Stanislavu, mi se zahvaljujemo i Stanislavu i Zdenki. Stvarno hvala. Evo može srce i like. Hvala puno Stanislavu. Da, a evo izašao je Stanislav gore. Ali verovatno super stiker nije Da, nije sloba namestio. Pozdrav, Žaklina kaže i ja lupam. Ne znam dok ste stigli. Luca mi pozdrav, Ljiljana pozdrav svele, veliki pozdrav Ljiljana. Pozdrav Luca. I Luci, da. I ja sam zaboravila odakle nas gledate, ja se izvinjavam. Ja ne znam. Da. Pa nam piši. Ne mogu da Ti imaš kafu, a ja bi mogu s tebi da odem da smutim kafu. Branko, slobo ide da muti kafu. Ako si još tu Branku, samo da znaš slobo ide da muti kafu. Da idem da smutim kafu, a? Da idem da skuvam kafu. Evo Branko, a šta mi je Lola, koji je zadatak je zadao Lola, šta je bilo? Evo Nikola, vidim da si me zapratio, hvala ti i piši šta god. Pozdrav svima izgotovuši sa Kosova i Metohije, veliki pozdrav i dobrodošli na live. Vi ste uvek tu, da. I veliki pozdrav za vas dole. Lola kaže samo neki pošteno, ja neću nego pošteno, pa koga prevari. Ovo što ne ostavljaš live-ove, viš da hoće ljudi da gledaju tvoje live-ove. Ko nije stigo da isprati. A šta je Lola, koji vam je zadatak zadao? Ne znam, to nisam ispratio, eto, iskreno ti kažem. Ne znam. Milici, slobo nešto konkretno za hladnoću. Nešto konkretno, a Milica već krenula konkretno. A to? Što uradi Crni Branko sa tvojom vizom? Branko kaže ništa, oprala mašina i pocepala i sad čekam novu da mi daje.
Eto, Bojane, mi smo hteli i Branka da dočekamo tako kao tebe, ali ne da se nešto. Ne da se, Branko. Ko pogodi ide da kupi lutriju. Dragana pozdravlja Gotovušu. Branko kaže, Kabosu, što da nećeš da me sačekaš? Hoću. Branko, jesi lud. Daj bre, Bojane, napiši nam malo sad s tvoje strane, sad kad su ti se slegli, jel Mene pisao? zanima, mislim, Aha. verovatno i ljude u čatu zanima, da si počeo da radiš, da li si radio danas? Nije radio. Položio je vožnju. Dobro. Aha, okej. Ali napiši nam utiske o susretu, sad kad se malo sleglo. Šta misliš i tako. Milica pita koliko košta kafa u vašem čuvenom Tim Hortons. Pijete obično espresso, cappuccino ili pijem običnu kafu, onu filter kafu i 2 krema stavim unutra. I košta, ovo je kao velika, $2.12. Posle u Kanadi je dobar čovjek, skoro kao ja. Tu je negde. Mrtva trka. Jao, gori sam ja. Gori sam ja, eto ti. Znači, dobar je kao ti. Još je bolje, to se kaže bolji sam od tebe. Da, bolji sam. Kaže, Branko, koliko će ljudi mene da sačeka kao žikane nasipa. Vala, Branko, ako tako nastaviš, svi će dođu pre tebe pa ćemo svi da te čekamo. Moraš da dođeš. Dočekat ćemo te ja i Slobo sigurno. Da, bit će i cveće, ništa ne brini. Kaže, Branko, da nije kod tebe kao kod Đorđe iz Australije. A kaže, Branko, sad da me s takvima upoređiš. Nije, Branko. Dobar nam je, Branko. Žaklina poziva Gotovuš. Kabos kaže, trebalo bi ovih dana da se preselimo u mesto gde ćemo da radimo. Još nam nisu javili kad. Znači tu si samo privremeno. Na privremenom radu. Privremeni boravak. Kaže, Branko, sačekat će neka fina gospođa. Zdenka kaže, Branko, zato sam se smejala. Sačekat će ga Goca i ćerka i ja i Sloba. Gordana javi se, ona radi, mučena, mnogo radi, da možda dočeka Branka. Pa će možda i Kabos da dođe. Tako je, Kabos, nemoj ni mnogo ni da pričaš, ni da hvališ, ni da kudiš. Jeste. Kabos kaže da sad je sve bajkovito, ne se mnogo da hvalim. Ajde, smuti kafu. Ne se mnogo da hvalim dok ne počnemo da radimo. Dobro, pametno. Ali dobro, ti očekuješ što kaže ono najgore, pa će ti biti dobro i na poslu. Aurora kaže, Branko, kad doćemo i mi sa Balkana da ga dočekamo. Vala, ja mislim, ali moramo i taj video da snimamo. Vala, Branka, čekamo, evo, svi zajedno na svakom live-u čekamo Branka. Morat ćemo da snimamo neki video. Veliki pozdrav za moje Kosovo. Evo, ovdje pozdravlja, odbor za doček. Branko, ne žuri, neće pobeći, uvek stigneš ići raditi. To jeste. Što jeste, jeste. Ima posla. Za budalu ovdje ima posla. I plaćeno je. Koliko je neto satnica za neke posliće? Pa zavisi, minimalna je sad 17, zavisi šta te zanima konkretno. Ja radim kao dietary aid, znači to je u stvari kuhinski poslovi oko hrane i serviranje. U staračkim domovima i u bolnici, znači radila sam u staračkom domu. Sad zavisi opet od grada i od svega. Kad sam bila u onom Stony Creeku u Hamiltonu, počela sam sa $20 pre 5 godina i više od 5 godina. Kad sam došla ovdje u St. Catherine, na jednom poslu sam počela sa 19, na drugom sam poslu počela sa 18, sad sam u bolnici gdje imam 27. Ako radim uveče, plaćaju me $3 više, ako radim vikendom, plaćaju me $2 više, ako radim vikendom uveče, plaćaju me $5 više. Tako da zavisi od firme, od posla, od grada, tako da, eto, ali najniža je 17,80. To je bruto. Ono sve bez odbitaka. I meni generalno od svake plate oduzmu oko 30%, ali sve, i penzija, i imam i parking, i unija, i neka osiguranja, i ne znam ja šta sve. Eto. I taksu i ostalo, eto. Kabos kaže, priroda u New Brunswick je nešto najbolje što sam vidio, 85% pod šumom. Mogu misliti ti Bojane, viš kad si vidio da je svako drvo obeleženo, pa vjerojatno za njih koriste tamo u toj drvari ili kako god da se zove.
Milice, najlepše si zlatno srce, imaš koliko košta turska kafa? Pa nema ono da se kupi kao skuvana, a ima ono da se kupi Grand ili Frankova ili neka, ali sad koliko je ne znam, ali mislim da je jeftinije, ne mislim nego je Grand kafa jeftinije nego u Srbiji. Eto, to mogu da ti kažem sigurno, a ima u mom videu nekom. Branko kaže, Kabos, ti si trebao da malo ispričaš ljudima preko koga si otišao i tako. To ako želiš, ima dosta ljudi koji bi htjeli da idu. Pa ja znaš, Branko, da sam ja na live-ovima pričala o tome. I rekla sam im, pa znaš da smo pričali kad ima sajam zapošljavanja i sve to, ali kaže Bojan da je prošao kroz dosta razgovora i da baš traže nekog ko zna o čemu se radi. I da radi taj posao, a Bojan ima baš iskustvo u tom. Tako da će možda i on napisati evo u nastavku. Ivana ode polako da spava, sutra imam nekih obaveza, pa moram dosta rano da ustanem, javit ću skoro, svako dobro svima. Veliki pozdrav Nikola, hvala ti što si bio na live-u, hvala ti puno i piši eto šta se dešava. I vidim da si me zapratio na Instagramu i laku noć. Svi Nikoli kažu laku noć. Branko vozi Uber tamo kad odeš i smišlja neki posao, do 5 godina robije. Hoću, posavjetovat ćeš me ti malo. Prvi put vas gledam. Milice, koliko dugo živite u Kanadi? Ljiljana, živim, ja sam u Kanadi, ja i deca smo 8 godina, a Sloba je 10 godina u Kanadi. I ne znam da li ste napisali dok sam bila odsutna, odakle nas gledate, jedno napišite nam malo i kako vam se činimo mi kao porodica i naš kanal. Lola koji god biznis ideju da smisli, podrazumeva 10 godina robije, tako da Luca kaže, laku noć svima, da napisala je ide da legne. Hvala puno Luca što si bila tu sa nama i laku noć. Kabus kaže, pričali smo o tome više puta, bio je live kod Milice, bio je sajam zapošljavanja u Srbiji preko ove firme. Sve ide preko agencije iz Srbije, mora radno iskustvo za te poslove i znanje engleskog. Eto. Branko kaže, imam 23, robijat ću 10 godina, a ti mi čuvaj moj deo dok ne izađem. Nataša kaže Luci, svi kažu laku noć. Branko pita Kabosa koliko mu je trajao proces. Milice, ja ću još malo sutra ujutro, imam zakazano kod zubara, držim mi palčeve, mnogo se plašim. Držim ti palčeve, Žaklina, bilo bi dobro ako imaš neku tabletu za smirenje pola, ili ja znam kako sam kod zubara i jako sam nezgodna i osjetljivo mi je grlo. Tako i kad sam bila posljednji put kod zubara, kad smo iz Srbije došli, mada sam bila i od aviona šamućena, uveče smo stigli, ja sam odmah ujutro imala rano kod zubara. Popila sam pola tablete za smirenje, mogla je da mi radi šta hoće. I to brzo je završila. Jer ta moja ista zubarka, poučena sa mnom i prethodnim iskustvom, sam bila i nemirna i isto se bojim dosta. Dosta sam i vremena oduzela i tako da mi je ona rezervisala termin tipa 2 sata, a završili smo sve za 45 minuta, pa smo izmišljali tamo šta će još da mi radi po zubima, jer sam uzela ljudima termin. Tako da A ti se vratio, ja mislim da ideš da skuvaš kafu. Bilo bi dobro ako imaš neku tabletu, samo malo da te smiri ako se bojiš baš. Veruj mi da će biti bolje. I držim ti palčeve. Ko se boji? Vuka još. Za groš, ni za groš. Žaklina ide kod zubara. Kaže Stanislav Šarac, kaže odlični ste svi. Hvala puno Stanislave. Luka kaže hvala. Luca. Pozdrav iz Berlina, super ste. Hvala puno Ljiljana i drago mi je da ste sa nama. Pozdrav za Berlin. Jeste. Sa Berlincima. Dragana Beograd, Stanislave, pozdrav vama i hvala. U martu je bio prvi intervju na engleskom sa Kanađanima. 6. oktobra sam stigao u Kanadu. Eto, mart, april, maj, jun, avgust, septembar, oktobar. Eto. Sam toliko 8. U stvari oktobar ne, 7, da. Kaže Klina, hvala Milici, puno mi znači držim. Znam ja sam bila plašljiva eto do tog posljednjeg puta i bilo bi dobro ako možeš nešto na stiskanje u ruku. To sam primetila da je ona počela zubarka u ordinaciji sa tim. Ja sam to držala i da li je to, šta je, ne znam. Ali ne znam da li sme za smirenje ako prima anesteziju. Sme što ne znam. Gde nam je Kisić i doktor Zdravko Dren da nam kažu. Da, ne znam je li doktor tu otišao, nije ni rekao kad se izlazi iz puberteta, ali dobro, on uđe, javi se i ode, kao i svaki doktor. Da. Sujetan. Doktorski. Sigurno sluša, doktorski. Uđe kao šta je tu problem, a to nije ništa i izađe iz ordinacije. Tako i nama. Vi ste zdravi, gospodin. Da.
Tako i nama Zdravko dođe, šta je problem, šta je bilo, kaže 2 reči i izađe. Ne znaš ni gde si. Ni šta si došao kod doktora, ni šta ti je. Ne znam da li si došao ili da li si Da. pošao. Milica kaže, lako noć od mene. Hvala Milica što si mi uzvratila praćenje na Instagramu juče. Nema na čemu, ja stvarno uzvratim svima ko me zaprati i odmah i ja uzvratim. Tako da hvala tebi što si ti mene zapratila i što nas podržavaš. Evo, Srpski koreni kaže, pa sad si me posjetila, mi smo na današnji dan pre 7 godina sleteli. Eto, srećna vam 7-godišnjica. Eto. Wow, da. 7 godina. Evo ga, Marko. Jel pisao Marko nešto? Marko, jesi ljut na nas? Nemoj da se ljutiš, molim te. Koji bre Marko? Kojima je ovo već zaboravio? Pa Marko što smo trebali da idemo kod njega. Što smo spalili Marko, čoveka dva. ljudi, tu smo, brate. Hoćeš u live doći. Da, dođi u live. Od Marta direktan let Toronto Beograd. Marko kaže, brati, ja smo našli posao u Kanadi preko Infostuda. High skill radnici nemaju problema ni za posao, ni za papire. Tražite poslove u kojima ste dobri. Kanadi trebaju gotovi majstori i zanatlije. Da, zanat. Jeste. Zanat. To je to. Zdenka, ne spavam još. Milici divnu, lepu, lako noć. Da, Milica ovdje bi spao, ova druga Milica. Da. Pa zanati su dobri. Trebaju li Kanadi vozači Ubera, to nas zanima najviše. Pa sigurno im trebaju. Taki ko ti. Ali ovi što voze Forda, jel? Pa sa Fordom obavezno. Ba ne znam, ima ih koliko hoćeš ovde, ne znam. Lana, pozdrav Mici Slobu, veliki pozdrav Lana i dobrodošla. Evo i Smiljka, pozdrav iz Toronto, kasnim, ali pogledat ću sve. Nema problema, Smiljka, dobrodošla. Smiljka nam je... Nikad nije kasno. Jeste, Smiljka nam se aktivirala od skoro, ali svaki dan je tu, komentari samo idu i piše mi na Facebooku, tako da veliki pozdrav Smiljka i dobrodošla na live. Posle, kad završimo, pa onda vrati ovo što si propustila. Ovih 2 sata, nije to mnogo. Nema mnogo, sat i pol. 2 sata u stvari. Pa da. 2 sata. Wow. Ne zjevaj, Milica, kaj ti dobro. Rano si počela sunce spavao. Ne znam, Milica, 2 sata si u live. Ne zevam, nema kakvi lolo, pa ja sam zevala jao. Sećate ko je bio na live-u od 24 sata? Sloba je već otišla na posao kad sam ovde. Zakunjala. Idi šetaj, kao luda. Kroz ovde, kroz nasilje, kroz selo moje. Radi Marko još uvek kako se ljuti. E pa jeste. Da, 3 tačkice. Jeste, dobro, znači ne ljuti se. Ja radim u video nadzoru, verovatno se to traži. I ja ne znam, stvarno ne znam. Ti možeš to daljinski, kako se kaže? Remote. Remote, pa da. Ja otvori firmu i mi ćemo ti budemo ispostava u Kanadi i da bude... Marko kaže, Uber, ne znam, je li završavaš ili... Ma da, završio. Bolje da ne upo. Uber ne može ti bude glavni primarni posao. Ma zna bre, to Lola, nego za Lola pita, zeza se. Pretpostavljam da zna. Niko Žar, pretpostavljam da je Žar. Dobroveče, dragi ljudi, veliki pozdrav iz Holandije. Dobroveče, Niko, i dobrodošli na live. Veliki pozdrav za Holandiju. Kako je u Holandiji, kako je vreme. Kaže, mora da ide. Ljudi, ja sad moram da idem. Kompjuter napravio svoje, a idem dalje raditi. Još malo pa na spavanje. U redu, Stanislav je javlji šta se dešava i... Piši nam, da. Da, piši nam i drž se, ne daj se. Da, bit će da sve okej. Nataša kaže, pita mladi elektrostruke, znanje engleskog, odlično, mogućnosti kakve? Pa ja stvarno ne znam Marko, kaži kakve mogućnosti. Budu elektromehaničari. Pa ne znam. Pa ne znam. Pa može, to je valjda onih za... Sad je sve elektromehanika slobodno. Pa da. Kad crkne mašina više ne crkava bubanj i... Ja se ne sjećam kad je nekom puku kaiš zadnji put na bubnju na mašini. Da, to ima još. Pa ima, mora da ima. Nego pokvari se elektrika. A preći to da crkne nego bilo šta drugo. I onda, da, i Branko kaže, posle bila šetnja u live-u 24 sata, a ono malom što si snimala cveće. Ja, onaj mali, nema ga, ja bih volila da se vrati. Kako se više zove? Đorđe, da. Đorđe, javi se, Đorđe. Nema ga, nije s nama. Nemoj bre, šta ti, što si nervozan? Javi se, Đorđe. Dragana kaže, Mico, Slobo, kako su vam deca? Malo sam propratila, nisam stigla sve, znam da je mala bila u Srbiji. Jeste dobro bilo, već smo i zaboravili.
kad se vratila ona u avgustu. Ne, u avgustu je išla. 4. je otišla, da, vratila se 20 i nekog pred kraja. Pa dobro, fino je bilo, ima i video kako je bilo. Pa fino je bilo, uživala je što ona je išla u provod. Lepo, lepo. I oca tu krenuo 4. godinu u srednje škole, ma dobro su, škola i Teodora na fakultet i sve to okej. Da, i oca, pošto je u ponedeljak Thanksgiving ovde u Kanadi, taj neki dan zahvalnosti, i oca ne ide sa 4 dana u školu, utorak kreće, Teodora isto sutra ne ide, petkom ona ne ide inače u školu, Teodora. Da, nema predavanja. A sledeće nedelje je kao neki mini odmor, imaju, ne idu uopšte u školu, tako da škola, Milina. Da. Kaže Teodora lepa cura, pa fina je devojčica. Da, hvala na pitanju, dobri su. Jeste, dobro. Meni je bitno da je dobro dete, nije loše. Hvala ti, dobro. Lola iz škola, ne bi mi Uber bio primarni posao, primarni bi bio DoorDash. Skip the dishes, Lola, skip the dishes. Branka, dobroveče svima. Imali smo gisteren. Šta je gisteren? Ne. Možda goste ili nešto, pretpostavljam. Pa evo me sada, Milica si dobila nalaze. Branka, dobrodošla na live. Nisam dobila ništa od nalaza, tako da sve će to da bude okej, nije to ništa strašno, Branka. Hvala, ne vredi se brineš ništa. Goste, pa da, postila sam. Vreme je zahladilo, baš sam danas gledao video u Torontu, oduševio sam se, samo tako nastavite. Jeste, evo sad je sunce, ali boga mi kad zađe, bude hladno. Da. Bude. Marko kaže, istražite ljudi po netu, ne gledajte farme i gluposti, što duže istražujete, to će vam algoritam dati više informacija. Evo, Marko vam govori kako je on došao, preko tog infostuda, ko bi rekao. Da. Tabos kaže, slaba vajda za električare, obuče ovde klince za to, mora konkretan zanat. Pogledajte koji su poslovi najtraženiji u Kanadi, medicinare traže najviše uz doškolovavanje. Da, jedno što je problem, morate doći pa završiti školu, sad treba to isfinansirati. A škola je duplo skuplja za inostrane, se kaže inostrane, jeste? Za strance, da. Da, duplo nego za nas Kanađane, što se kaže. Marko Dukić dobio otkaz kad je radio DoorDash. Pa kako bre, Marko? Zen kaže svima koji ostaju na live lep provod, volim vas, moram da idemo, prostite. Ništa, Zdenka, hvala ti puno što si bila i nadam se da opravdano ideš i uživajte. Pozdravi Toma. I jeste, i bit ćemo u kontaktu. Marko kaže, veoma brzo ćete naletiti na dobre poslove u Kanadi koji su traženi i počet će algoritam da vam izbacuje u domaće oglase za poslove u Kanadi. Eto. Branko kaže, jeste, ali izbacuje gluposti i retko gde možeš naići na nešto. Vojiteljima lep pozdrav i pusa svima u obitelji. Moram ići, sorry, nema veze, Zdenka, hvala ti puno što si bila sa nama i hvala ti, evo, pozdravljamo i mi tebe i... Hvala na donaciji. I jeste, hvala ti puno, jeste. Zdenka naša. I vidimo se brže nego što si mislila. Budi spremna. Dobit ćeš iznenađenje ko boje na aerodromu. Da, kad dođemo mi ne idemo tek tako lako. Evo, Nataša kaže, lako noć Zdenka, lepo spava i pozdrav od srca. Kaže, Branka, kako im je drugar što je došao nedavno u Kanadu, da li se polako snalazi? Evo, tu je on isto, on je pod nazivom Kabos, tu je i on na live-u, lepo se snalazi, lepo su isko-organizovali. Koliko ja vidim, sve je to lepo. Išli su položu vožnju, imaju smeštaj, hranu, imaju auto, su dobili na služenje prva 2-3 meseca, nisam sigurna, evo sad pričam Bojana u tvoje ime, ali ajde malo tamo. I sad još da počne da radi, ne verujem da će biti sjajno i on je svestan toga, niko tebe ne čeka ovde da ti dođeš da ležiš i da ti Kanada plati, mislim i on je svestan toga, tako da ali dobro je, lepo su ga dočekali i sve je to lepo organizovano, meni se to za sad sve sviđa. Ma da, nek drži tu koliko bude morao i to je to. Pratit ćemo i Bojanje sa nama. Da. Šta sam se ja razjela, stvarno? Ovo sunce. Ugrela si se na sunce. Tako da, eto, obaveštavaat ćemo sve što Bojan dozvoli da obavestimo. Ma i on će biti tu sa nama, pa nek piše. Ćao, Zdenka, laku noć i hvala ti puno što si bila i hvala na donacijama. Hvala ti puno. Marko kaže, nije im se svilo kako da ostanemo hranu. Mogu misliti šta je bilo. Mogu misliti, Marko, još kad ga upoznamo, ja već mogu da mislim. A, morat ćemo što pre. Morat ćemo, pa nema sramota.
Sramota. Nataša kaže, laku noć divni ljudi, svima na četu, ode Nata da spava. Laku noć Nataša i Laku hvala ti puno noć. što si bila sa nama i što nas gledaš i pišeš komentare. Hvala puno. Života Majstorović, 99 dinara, hvala puno Života. Nemoj da se trošiš. Hvala puno Života i Hvala. Života je i naš podstanar. Yes. Od prošlog live-a kad smo objasnili kako to funkcioniše. Hvala ti puno Života i živ bio. Jeste. U duhu svog imena. Hvala puno. Jedan like veliki za tebe. Jeste. Branka kaže, baš super, baš mi je drago, sretno mu, a svaki je početak težak. Jeste, ali ovo je lep početak, imat će on prepreka, ali ovo je sve super. Kako moglo da bude, sve to super. Marko kaže, ima dosta oglasa koji izgledaju kao gluposti, jer sam način oglašavanja i retorika mnogo drugačije nego kod nas u Srbiji. I onda našim ljudima deluje kao da je bez veze. Treba ući dublje i istražiti. Lola kaže, ima posla ko hoće da radi džaba. Ima posla uvijek. Uvijek ima posla u Americi i Kanadi. Max Payne, je li pisao do sad nešto? Jeste, javio sam Max Payne, jeste. Zdravo, evo ja nisam bila tu. Koliko moraš živjeti u Kanadi da možeš menjati poslove, mislim na stalnu radnu vizu. Pa evo, ako dođeš na zatvorenu, Slobo je bio na zatvorenu i morao da radi za njih dok ne dobije permanent. To je bilo koliko dugo smo čekali? 2 godine. 2 godine. 2 godine. I onda kad dobiješ permanent, ti si svoj čovjek, nisi vezan više ni za koga. Da. Branko je dobio otvorenu radnu vizu, tako da može da menja. On ima otvorenu? Pa otvorenu, tako mi je rekao. Pa da. Opa, super. Je li otvorena, Branko? Jeste, rekao da je otvorena. Bojan je dobio, mora da radi za njih dok ne dobije. Znači dok ne dobiješ permanent. Ali zato što je to dobro ako uđeš u proces za permanent sa radnom vizom, ako menjaš posao, menjaš poslodavca, moraš sve da krećeš od početka, jel? Zezneš papire. Ne znam, nisam siguran. Mislim da ima neka caka, da. Kad uđeš u proces za permanent, najbolje ne dirati ništa. Strpeti se i biti tu gde si počeo, gde si vezan. Zato što svud je isto, neće ti negdje... Jeste, neće tebi niko da... To je jedino dobro u slučaju ako ti ovi, kao neće više da ti rade papir. Dobiš otkaz, znaš, ne znam. Da. Tako da najbolje ne dirati, ali eto, mi smo čekali 2 godine, neki čekaju duže, neki još nisu ni dobili i tako. Neki kraći. Neki kraći, da zavisi. Nadamo se da će Bojan kraći da čeka i eto. Da. I onda kad dobiješ permanent, ti si svoj čovek, tražiš posao koji god hoćeš ili se pregovaraš sa njima, ti kad si već permanent, ti ne zavisiš te firme toliko. Kanadžani si više. Da. Šta ti deli, samo pasoš da dobiš. Jes. Tako da... Dragana kaže, veliki pozdrav svima, rano se rani, pozdrav od tetka Gage, nastavnici, ima se puno posla i privatno i profesor. Dragana, laku noć, hvala puno što si bila sa nama. Eto i drago mi je da sam saznala da si nastavnica i da imaš i privatno posla, drago mi je i laku noć i hvala ti što si bila sa nama na live. Jeste, laku noć. Branko je dobio open work permit, a ima i neki koji možda neće ni da dobije jer su pametni, slažem se sa tobom. Kako su vam deca? Vidim da ste vas dvoje okej. Dobro su deca i Teodora jutro sam je ovdje. Pa idu u škola i fakultet. Vozi tamo, vozi vamo. Teodora se jutro nije ni razbudila, u kolima sedi, namrštila se. Ja je drmam, malo je čačkam da iznerviram još više malo da je prostroji krv. Nije se dala ni iznervirati koliko je se spavalo. I imala možda sat vremena predavanja i vratila se kući. Ode Dragana, laku noć i hvala ti. Max Payne, koliko Bojan ima godina, mene brine kad uspem da se preselim, da li je kasno preseliti se kad imaš 32-3 godine, da se uklopiš, stekneš prijatelje još ako dolaziš sam. Nije kasno. Nije nikad kasno. Bojan ima 30, on je 88, to je znači koliko? Dobro, ne bi, to ne znam koliko sad. Nije kasno. Ja sam došla sad imam 42, pre 8 godina, 34. Ma nije. Čemu je došla sa 54? Ma da, bre. Nema to veze koliko. Nije sve stigneš. Mislim, bolje je pre, evo što kaže Branko, bolje što pre, ali nikad nije. Evo, Branko je baš ne znam da li je rekao Bojan, sad da ne otkrivo mi privatne detalje previše, ali ajde. Pa da, ja izletela, izvini Bojane ako nisi trebala, ali mislim da. Batasale, vreme za spavanje, vidimo se u nekom sljedećem live. Veliki pozdrav Batasale i hvala ti što si bio s nama. I ako budeš dolazio za Kanadu, dočekujemo te, ne mogu čitati. Pozdrav za Niš. On iz Niš, beš? Ne znam, nije, ne znam. Ili iz Borče?
Nije iz Niš, ne znam. Pa šta je sad? Pa kako se sad pomerilo ovo Pa ja sunce? sam ti bio namestio Pa ja sve sam da još- ti bude ekstra. Ma nije, ovo mi izgorelo, čovječe. Ti Ovo sad mi ti vruće. crveno, ovo mi... Hoćeš ovamo u Belo. Ladovinu? Kaže, Bojan, vama je dozvoljeno sve kabos. Branko Ristić, 37. Aha, to mi je izračunao. Dobro. Branko mi računa ovaj... Borča. Pa da. Borča City. Batasala, jesi znamo mi iz Borča? Jesmo se sreli nekad? Sad kad viš znam čoveka. Smiljka povuče, nisam videla. Ne znam. Evo ga, general, šta smo rekli? 0, o? General, Aha. dobroveče, dobroveče, general. Kako ide snimanje? Jeste, kako napreduješ i dobrodošao na live. Milena, jesu li u Kanadi traženi inženjeri železničkog mašinstva? Pa sigurno da jesu. Za inženjere ne znam da li primaju tomu... Ne, ja stvarno ne znam. Ali mora doškolovavanje ovde, sigurno. Sigurno da mora. Ili bar nostrifikacija diploma ili škole ili nešto. Pa da, ali će tražiti, ili bar neki kurseve da se završe online, ali ne znam, stvarno ne znam. Branko kaže, zato ja pičim sa 23, što je sigurno. Jes, Branko, to vam stigneš i da robijaš i da izađeš i mlad. Da, I mlad. Mlad. I dobiješ odmah i državljanstvo i Sve PR. dobiješ. A vi odakle aplicirate iz zatvora? Pa šta radite, volontiram u kuhinji? Dobro, može, evo PR, taman ispuniš dane. Koliko ste u Kanadi, jeste napuštali Kanadu? Nisam u zatvoru, sam 10 godina. Evo, državljanstvo i eto. Da. Ja sam bila 37 i nije kasno, samo je teško. Prvih 5 godina imala sam tajpu, grešku u kucanju pa povukla. Dobro. Ma da, nije kasno nikad. Kaže, Batasale, možda ja sam kod pijace, pa onda moraš da me znaš, ja sam kod stare pijace, pretpostavljam sam ja radila u Maksiju, tako da si me bar na kasi video. Radila sam u tom Maksiju 3 puta, sam išla i vraćala se. Od kasirice do zamenice. I imam jednu reakciju raditi, a što se tiče lajvanja loše. Ovaj put reakcija na mene samog. Ako, samo snima i polako. Da. I da podsjetim, ako neko nije udario like, da to učini odmah. Vreme Odmah kreće sada. sad. Jer 100 ljudi gleda, a 150 lajkova, stvarno nema smisla. Da vidimo. Da. Gledam koliko smo dobili subscribera, dobili smo 4-5 od kad smo krenuli. General kaže lajkovo, dobro, bravo. Hvala. Koga imamo još tu? Ko nam je još tu od 93 ljudi? Kaže, Batasale sigurno prolazi. Pa sigurno mora da se znamo. Sigurno, bar da sam te videla, ne možda. Ceo život sam skoro u Borči, od 7. godine, tako da... Od 7. godine? Pa da. Od 7. A pre 7. Paninska skela. Da. Ćao, Batasale, i hvala što si bio. Ajde, ćao se, da. Lola kaže, ja raditi neću, nek plaću $200 na sat, neću. Radio bi za $200 na sat, znam ja da bi ti radio. Branko kaže, zeznuto je, dođeš sa jednim koferom, bukvalno nemaš ništa, tako da nema, predaj samo napred. Tako je, Branko, slažem se, ali dobro. Kad si mlađi je još ovo je lakše. Kabos kaže, like, share, subscribe, ne košta ništa, znači puno, hvala puno Bojane, hvala ti. Slike u oku, dobar dan Kanađani, dobar dan slike u oku, dobrodošli na live. Ne znam jeste tu od početka ili ste se sad priključili, eto. Odakle nas gledate, ja ne mogu da sedi slike u oku, bilo je par puta, ali ne mogu, stvarno ne mogu da zapamtim. Kosovski božori, ja tu još samo na momente nestanem, deca zezaju, ako samo ti polako, pa i tamo i vamo. Srećno Bojano u New Brunswicku, nadam se da će mu se dopasti provincija, ako voli prirodu, bit će oduševljen. Naši ljudi uglavnom pljuju New Brunswick jer je ekonomski zaista loša provincija. Pa ja mislim što se tiče prirode da će da mu se sviđa i on to voli, jer mi je slao videe šume. Da. Pa dobro. Znači, ne, generalno voli, meni je okej, ja sam navikla, nama šuma svuda. Verovatno je to njemu sad i voli to i šta radi i zna šta radi. Tako da, što se tiče prirode, sviđa mu se ekonomski, pa bit će za njega samog će ekonomski biti taman dovoljno dok dobije permanent rezident.
I taman će, evo, i on piše, mislim ja sad pričam u njegovo ime, kao da nam je dete. Ali kad dobije permanent resident, već i onda shvati i kakva je provincija i da li, ja sad ne znam, kao što ti kažeš, svi se žale i onda će moći da bira gde će. A naša preporuka za provincije je Ontario, pogotovo Niagara Region. Bojanu kad dobije permanent, da se preseli. Obavezno. Niagara Region, tu je priroda nestvarna. Ovdje ti je sve. Od Toronta do Nijagare, pa ne znaš gde pre da staneš, gde pre da odeš. Jeste. Evo, Bojane, mi imamo jedan javor u dvorištu, imamo jednu trešnju, tako da će i onda ti se svidi kod nas. Ja bih sve dovela tako da budu okolo nas. Da budu blizu. Čupovi se stvarno psiho. Nisam to vam kakvi psiho. Kaže general, nisam ni ja hteo za 20 evra mesečno, neću da me neko kao invalida da me iskorišćava. Ako sam invalid, nisam glup. Bravo, general. Bravo, bravo. Pa ništa, ti znaš najbolje kako ti je i eto. Da, ne daj si, šta da ti kažem. Branko se smeje, zato što sam rekla da će da dođe sa 23, da izađe iz zatvora i da dobije sve papire do 33. Pretpostavljam da se na to smeje, ali na drugu glupost nisam davno izvalila. Evo, Bojan kaže da je oduševljen prirodom u New Brunswicku. Pa da, i zato što je on takav tip, ja sam bila po njemu da on to voli. Ali izbunjuješ me, zašto si nervozan? Nisam nervozan, brate, gladan si, šta? Pa što ti stalo to? Pa stavi tako. Pa zbunjuješ me, nervozan si. Pa, brate, ne sam ništa da uvatim. Kaže, plate su manje, ali su i troškovi manji. Pa da, to je proporcija. Evo, Rush, hello i dobrodošla. Na live, stalno menjaš slike i onda me i nekad piše, zašto nekad piše onaj PJ party, ja mislim, nekad Rush, nekad... Nemam pojma. Ali dobrodošla. I ne znam da li smo u pojačanom izdanju, da li nas gleda dvojac ili sama. Pozdrav, hello. Aha, Lola kaže, dobijem po 15 do 30 subscribera tokom live-a. Bravo, Lolo, bravo. Ispravila je nepravdu. Evo. I kaže, preskačiš moj komentar ko rakonjec tvoje. E pa da, tu ima nešto. Ja pisati više neću. Pa evo, pročitala sam Lola. Moramo kao spojim teme, ovo što mogu komentare da spojim, pa onda da grupišem, da bude zanimljivije. Kako pisati nećeš. Znaš ti koliko ti meni komentara preskočiš? Ti se zapričaš o iPhone-u, ja već napisala 3 komentara i odu. Pa se nikad ne žalim, šta? Evo, ima tu ljudi koji će da potvrde na live-u. Niti mi ko odgovara, ni ništa. Pa se ne žalim, ajde Boga ti piši, ajde. Kanada kaže, živjeli smo 3 godine tamo i jedan lep period smo imali. Pa eto vidiš. Da. Bran kaže, moj Lolo, vidiš ti to? Olja kaže, što izostavi ste Windsor. Bre. Pa ako pričaš o provincijama... Pa nismo nikad bili, Windsor. Ja nisam, da. Kako vam je Quebec provincija? Meni baš lepo izgleda na francuska Evropa. Pa ja sam bila od Quebeca, sam bila u Montrealu. Evo imam i Dux Montreal. Meni se sviđa Montreal, mi se sviđa, ne mogu pričam o provinciji. Neko je pitao, ja ne znam šta je pitao, nema veze. Glavno, Montreal mi je lep, evropski grad, ima i kod mene na YouTube-u imate video, možete pogledati. I šalim se, naravno. Sviđa mi se Montreal, kažu da je Quebec još lepši i to mi je negde u planu da eto sa slobom i decom kad uvatimo, ali ne znam gde ćemo pre. A nikako da uvatimo. Nikako da se nešto dovede u red. Eto, to mi je, ne znam. Dolores, dobroveče, veliki pozdrav, dobrodošli na live. Dolores, pozdrav. Kaže, Slobo, ti sad kao kod one doktorke, nema ni da dišeš, samo mirno da sediš. Ni da mrdam, počela je. Dišite. Udahne, pa šta držite taj vazduh? Udahnite. Imamo i prirodu, ali mrtva priroda. Šalim se, imamo divne jezera, plaže, ravnice, polja kukuruza i pšenice, ma divota. A nije loše, ne verujem Olja da je loše, taman posle. Nego nismo, pa ne znam ja zato... Bilo bi bolje da nije onog Detroita tamo preko puta. Da. Branka kaže, dragi moji, pošto ste svi uglavnom u kanadskim temama, ja vas pozdravim, umorna sam, godine čine svoje. Hvala Branka što si bila i veliki pozdrav za tebe, čuvajte se. Nemoj Lolo da si na kraj srca, kaže Lola, dobro, hvala. To se naljuti Lola na tebe. Ma nije se naljuti, voli mene Lola, znam ja. A kad mi kaže Milce. Primetila sam nekad izađe PJ party, ne znam zašto, slika je sada moja. Lepa si, lepa. Lepa ko na slici, jel jeste? Ja ne vidim ništa. Ja ne vidim. Je li to tvoja slika, stvarno? Jeste.
Milena, šta je sa šmizlom? Dobro je šmizla, pisala sam joj privatno, kaže svi su okej, škola krenula, muž je počeo da radi, tako da je vjerojatno u haosu, kao i svi mi. Ali je sve okej, sve super. Olja kaže, ja volim Quebec. Maja kaže, Branka, neka malo i kanadskih tema. Lola kaže, meni se sviđa Montreal. Evo ja je Lola i Lolo, kad budem došla na ovu stranu, jesi bio u Montrealu? Nisam. Vonit ću te ja u Montreal. Naćemo te mi, Lolo. Nema ga bosanski. Nema ga, bezobrazan je Radi bosanski. sigurno. Lolo, hoćeš da radiš live sa bosanskim? Bolje ti nego ja. Radit ću ja live sa bosanskim. Može. Live će da Počnu u traje Kanadi i bosanski. Pa to će bosanski bude dijamant. Ne zna se koji je veći hit dijamant. godine. Koji je veći biser od vas Nebrušeni. dvoje, da. Dobro, Olja kaže voli Quebec, ne znam, sam rekla sam, meni sviđa Montreal. Smilja kaže, ali iz Toronto se svuda lakše leti, naročito u Evropu. Pa to jest. Toronto je, što kažu, glavni grad Ontarija. Tako je. I Kanada. I Kanada. Obišla Quebec kao provinciju i obožavam je, evo. Ja sam bila samo u Montrealu i tu malo okolo, sviđa mi se, baš mi se sviđa, super. Evo je Gordana, mene su poslali u Windsor samo da vam se javim. A Evo ovo je. po kazni ili šta je bilo? Da. Možda napiši nam. Evo Maja kaže, Milena šmiz je okej, samo u obavezama, pitala sam Miciku za nju. Slađana kaže, evo je jedva naša parking stigla kući, slušam vas, vidim da ste dobro, predaj mi se pozdrav iz Beograda, doće. Veliki pozdrav Slađana i ajde. Kad si parkirala, sad se uključuj se u kuckanje. Malo bi voljela više da te imam na čatu, da se razmenimo stavova. Darinka Katić, zdravo Milici Slovo, pozdrav svima na live iz Niagara Falls. Veliki pozdrav Darinka i dobrodošla. Komšije. Komšinica, eto. Ja zovem sve da dođu u Ontario, Niagara region da žive ovde, da je najlepše. Kaže, ćuti šta bi ja za shopping bez Detroida. Olja, koliko može da se prenese preko granice? Stalno pitam, to niko mi ne odgovori konkretno. Yes. Kad kupuješ recimo stvari, koliko po osobi, koja vrednost može da se prenese? I tamo u Detroitu, da li besplatno ovo zdravstvo kao kod nas? Pa nije žena u Detroitu. Daj bre, ne znam. Kaže, Branko Gordana, hoće li ta svadba da dolazi? Maja kaže, bosanski nakupio pratitelje na vašem live-u, pa ne stiže na sve strane. Jao, jest. A malo i sad može da live-a. Jest, sad radi live-ove. Ali ne pročita sve one, ne namesti all messages, nego samo top. Pa da. Ali dobar je čovjek. U Windsor, pita Gordanu, Olja pita Gordanu, jeste u Windsor ili tek dolazite? Kaže, Kanada, mi dok smo živjeli u New Brunswick, obišli smo dosta gradova od Halifaxa, Sidneja, Quebec City, Montreala, Ottawa, najlepši je Quebec City. Moramo slobodno idemo, ne vredi. Pa moramo. Radi potreba YouTube-a. Da. Ja jedino da uzem neplaćeno Milice ili Ne može. i ti pa da idemo. A dobro, to jeste. Drugačije ne znam kako. Kaže, Olja i mene muž kaznio i doveo u Windsor. Evo. Branka kaže, nemoj mi više persirati. Molim te, Milice, ljubim vas sve. Najlepša provincija tu gde ste vi definitivno. Ontario je predivan. Jeste lepo. Ma lepa je cijela Kanada. Goran kaže, neki prijatelji iz Ontarija su nas pokupili duga priča. Slađana kaže, od sutra direktan let Beograd-Toronto. To od sutra? Nije od sutra. Ne znam, ja sam vidio da pisalo od maja, te sledeće godine, koliko sam ja razumio. Zato što hoće samo leti da leti. Ne znam, da. Nemam pojma. Kaže, Olja, pišem ti privatno i kaže, nije besplatno ni kod nas. Zdravstvo. Branka kaže, sad idem definitivno spremati se za spavanje, laku noć. Laku noć, Branka, i hvala što si bila. Definitivno laku noć. Kaže ti, Paja, ili Ikea ili putovanje, biraj šta ćeš. Ne znam šta, bolje putovanje. Da. Bolje putovanje. Kaže Branko da ne bi možda dnevnice za put preko preduzeća. Preko preduzeća, slabo plaći preduzeća. Gordana kaže, ovde sam Ontario, kad bude, veselit ćemo se svi. Aha, za svadbu. Pa nego šta. General kaže, ako neko ne zna, evo jedan prijateljski savjet, da ne nosite preko Hrvatske ništa jestivo da se ne bi naplaćali kazne. Hvala puno, general. Hvala ti. Evropska unija ne može se tamo.
se nosi. Da. Kanada kaže, možeš preneti ako si jedan dan vrednosti $200 bez da te carine, a ako si duže od 48 sati je 800. Ali $200 po osobi ili po kolima? Samo mi još to napiši. A Olja kaže od sledećeg godine direktan let, pretpostavljam. Marko kaže, mislim da je vreme da se posjeti Beer Store. Ajde, polako, Marko. Gorana kaže, moja neće svadbu, samo putovanje. Eto. Pa eto, Branko kad dođe pa će njih dvoje, Ništa. pošto Branko ima otvorenu radnu dozvolu, putuju, mogu da da. putuju gde I god nek hoće. rade. Jeste. Ne vide ništa. Milica Jovanović, pozdrav iz Niša za vas, puno podrške od nas, samo napred. Hvala puno Milici, dobrodošli na live. Pozdrav za Niš. I pozdrav za Niš. Kanada kaže po osobi je super, to mi znači, uklapa mi se u računicu. Može. Kaže Branko, ja kad budem dolazio 2 kofera kiselog kupusa da obrnem pare. Nego Vidio šta? $20 glavica. Nema. Maja kaže, Gorani, što me nasmejaste. Olja kaže, Kanadi u pravu ste, da znate, ja nisam neko ko deli ovakve komentare. Verovatno za prenošenje. Aha, to mi je rekla da će privatno mi napiše. Dobro. Smiljka kaže, taj let se obećao već godinama, živi bili pa vidjeli. Pa možda i zaživi, bude 3 meseca i ugase, vidjet ćemo. Petar Jovančić, idemo Niš, kako da dođemo i mi sa porodicom u Kanadu? Jao, ne znam, Petri, šta da ti kaže? Evo sad avion, bit će direktno, Beograd. Ne znam, pa pričali smo ako ste od početka live-a, mora da se traži. Mi nismo u tim vodama da znamo šta se traži i kako se traži. Bojan dečko je došao pre neki dan, ali on radi sa drvetom i oko drveta, tako da je znao. Prijavio se za posao, ne znam, Petri, stvarno šta da ti kaže. Pa najjednostavnije ili na studiranje, na školu, ili da se nađe posao ovde. Ko će da radi tu radnu vizu, a sad... Da, firma koja će da radi radnu dozvolu i to je to. Dobro, Olja mi kaže da, na ovo što sam ja rekla. Gorana kaže, ako interesuje, nek mi se javi Branko. Opa. Električar, pa električari generalno slabo, zato što ovde deca ni ne moraju da idu u školu, za električara imaju neke online kurseve i onda idu generalno, to kao praksa kod nas i to im bude nešto plaćeno. Jel tako, Teodorina, ona drugarica je ovaj... Ali moraš da imaš licencu od električara i za instalatera. I da bude ta struka u potražnji, a ovde nije. Zato što ih ovde štancaju Kanađane, tako da za električare sigurno nije. Sad evo Marko iz Manitobe kaže da se čitaju tu i Infostud oglasi, ja stvarno, eto ne znam, stvarno nismo baš u tim vodama. Da, on je šta je on, mehaničar prikolice, automehaničar? Pa da. Da. Mislim, stvarno ne mogu da ti kažem ništa, jer nismo u tim vodama, ne znamo šta se traži, ali za električara sam sigurna zato što ovde se jako puno gradi i Kanađani ulažu svoje. Generalno ne moraš da budeš neki đak, oni te uzmu pod svoje, daju ti te online kurseve da završiš. Što se tiče sigurnosti na radu, bacite sa nekim starijim električarima da učiš zanat i još ti plate malo za to i imaju svoje ljude. Tako da to je što znam sigurno za električar. Da, ali licenca dok se dobije, ja mislim, treba 4 godine nešto. Oni to idu nešto postepeno. Jeste, da, ali uglavnom zarađuju i ovi što idu na praksu. Da. Pa evo, Petre, pročitaj Brankov i Kabusov, to je Bojan u stvari, on je dečko sad došao i čitaj njihove komentare i eto, to ti to otprilike. Da. Najlakši način, najbezbolnije je da dođeš na turističku i uzmeš azil i ćao, neko vreme nećeš smeti da izlaziš, ali svima prolazi jer je nenaseljeno. Eto. Da. A Bojan kaže, istraži koje su zanimanja najtraženija, obučiš se za to, znači dok si još u Nišu, radiš to godinu dana i sve ćeš moći lagano. Ja sam došao kao mesar, ali ja sam morao za zadnjih 5 godina da dokazujem da imam to radno iskustvo i taj zanat. Tako da ne znam da li godinu dana dovoljno. Pa zavisi zašta, a možda i tvoj imigracioni konsultant hteo da bude siguran, da ti dobiješ, možda je zato tražio 5 godina, zato što si imao uslova za 5 godina, da ne mogu da ga zezaju, razumeš? Opet zavisi od posla, od imigracionog savjetnika. Ako si ti siguran u tome, ne možeš ti tražiti 5 godina ako radiš samo godinu dana. Ali ako on siguran u tebi i hoće te zadrži, znači da
da nema posle peripetije, fali ti jedan papir. Pa dobro, Razumeš? to jest. Da. Pretpostavljam da je to u pitanju. To jest. Znaš, svaki slučaj za sebe i ja stvarno ne mogu da. Kaže Branko, ma bolje ovo za azil i ćao za godinu dana, ko živ, ko mrtav, vidiš da se sve menja nešto. Pa to jeste, menjaju se, kako se menjaju stranke, kako se menjaju političari, kako se menjaju Kanađani, koliko se žale, ne žale, sve zavisi, svaki dan ima dopuna zakona ili predlozi, tako, sve zavisi. Aha, Srbija nažalost ima neki dug prema Kanadi. Čak mislim da su dužni neke pare aerodromu u Torontu, zato nema direktnog leta dok se to ne ispegla. Pa moguće. Strava, strava. Sve je moguće. Moguće svašta, pa da. Bojan kaže, meni su tražili platni promet za poslednje 3 meseca, ali će te iscediti na intervju da li stvarno znaš da radiš. Pa da, to je ono što kažem, eto, sreće da je Bojan znao da... Jer Branko kaže da je njegov neki drug išao na isti taj razgovor kod iste firme i da su ga odbili. Verovatno dečko nije znao baš toliko taj posao ili je bio priučen ili nešto. A Bojan recimo zna, radio je sa tim i u Srbiji, tako da Ma ne mogu, pogotovo kad je ta obrada drveta, ne mogu oni moraju da iscede, ne mogu dovesti nekog da naprave od njega invalida i da im ostane na grbači, moraš da imaš razumeš? dokaz da se to radi, Da, da nije, znaš da radiš. da, nije to ono da radiš u kafiću neki posao gde ne može da se povrediš, ovo je baš Pa platni promet, platne liste. To je mislio Bojan. Olja kaže, Kanadi 100%. 100% tačno. Kanada. Da. Gde si meni? Ja kad sam dobio prvu radnu otvorenu, dao sam zadnjih godinu dana. Aha, platni promet, aha. Ako ti recimo daju otkaz dok si na toj viziji, ali ti daju mogućnost da nađeš drugi posao ili moraš nazad? Pa evo, na primjer, ako Bojan je dobio otvorenu radnu dozvolu... Nije otvoren. Branko je dobio otvoren. A Bojan je dobio zatvoren. A jeste razumeli da si rekao da je Bojan dobio? Branko, bre. Branko je otvoren. A, da. Dobro, zavisi da li je otvorena ili zatvorena. Ako je otvorena radna dozvola, možda ideš tražiš drugi posao. Ali u istom zanimanju. Ako je zatvorena, onda moraš ponovo da apliciraš za rad. To je najkraće objašnjenje, a sad ima tu još da se o tome priča. Možeš recimo, evo Bojan, znači zatvorena, za tu firmu radi, daju mu otkaz. Branko kaže, mesec dana imaš da nađeš drugog poslodavca. Ali poslodavca koji je spreman da ti radi radnu dozvolu. Znači, ne samo poslodavca našao sam posao u prodavnici. Znači, poslodavca koji je spreman da garantuje za tebe i da ti radi radnu dozvolu. A mislim, ako je otvoreno, dobiješ otkaz u Tim Hortonsu, odeš u McDonald's da radiš. Ne vežete ništa, otvorena je. Mislim ja tako. Ako ne nađeš, poništava ti se viza. Bojan kaže, imaš mesec dana da nađeš novog poslodavca i da ti sredi novu radnu vizu, ali to je teško. Pa da, to ti je kao da moraš nazad. Evo ga Bosanski, gde si Bosanski? Pa spominjali smo te. Uzvezdio si se, čoveče. Ti si počeo ko Lola sad. Stvarno bre Bosanski, gde si do sad kasniš 3 sata, čoveče? 2,5 sata. A meni kasni internet. Nemaš. Da. Evo, evo našla. Evo Dijamanta sa svog live-a ovamo. Kaže, radio je Bosanski, dobro, ajde, dobrodošao na live. Onda ti opraštam. Dobrodošao, slavno. A šta je live-ovo i on? Ma ne vram. Ili Zeza, rod. Zeza Maja. Ma vidi, kad ti odeš gore sve i da ti daju otkaz, lako ćeš se snaći, ima raznih ljudi. Bitno je otići, a kad odeš ne mogu motkom da te isteraju, to jeste. Ti jednako to hvati pa ostaneš, pa šta ćeš juriš dok ne nađeš vizu? Ma pazi, drugačije kad si ti ovde, kad dođeš i... Mislim, onda možeš i da odeš i da pitaš i da se snađeš i nekako i... Sad ima evo naših ljudi i na live-ovima i na YouTube-u i... Uvijek će neko nešto ti kaže, ali drugačije kad si ovde, kad si dole. Kaže Branko, ako možeš dođeš na turističku, brate, baciš pasport, kažeš, hoću budem izbeglica, prijaviš se
za azil i Da. odeš gore negde Manitobu, Saskatchewan, tamo primaju ljude i ostaneš. A jest? Jest, Petri, stvarno. Onda karti na crno, pa da. Maja ti kaže šali se, ne prati ga i ne zna, a bosanski kaže Majo zaprati. Rode, to je nebrušeni dijamant. Nebrišeni dijamant iz Bosne. Šta sad? A ima 84 subscribera. Bravo, bosanski, bravo. Polako, ali sigurno. Polako stižeš. Kaže Branko da ja znam dosta ljudi koji su tako rešili status kad je Trump poizbacivao. Eto. Branko bolje zna nego mi. To je najbrže i najbezbolnije. Ma da, odeš ako možeš, Petre, odeš. Tražiš, izmisliš neki razlog. Ne znam šta bi moglo da se izmisli. Možeš politički, možeš ko onaj što je došao u Kanadu, što je napisao na ne znam koliko stranica, brate, onaj što je bio LGBT, ono nešto, populacije, pa je on napisao i dobio azil u Kanadi. Pa da. Pa kažeš, izjašnjavam se kao mačkam, ne razumeju me u Srbiji, ne podržavaju me, a ja sam stvarno tako se osjećam. Mislim, neki razlog izmisliš, a naši ne podržavaju ništa. Marija, dobrodošla na live, pozdrav Marija. Advokati reše, ima Lole, kako nema. Bio je. Tu je Lola, nema. Niko te ne pita mnogo. Treba da se naseli, pa naravno. Jesu oni sad to sve, ne da su prepolovili, nego su stopirali, bukvalno, opet se može. Kaže Max Payne, samo je problem ako se izjasniš kao LGBT pa te stave u istu sobu s takvim. Pa ništa, trpiš za... Šta ćeš do permanente trpi do permanente, trpi se godinu dana. Ne, Petre, mi se kao šalimo, ali to ti je, evo, Branko što je rekao, on je ozbiljan. To bi možda i bilo najbolje tako, tražiti neki azil, ne znam zašto, nešto, izmisliti neki razlog, naći dokumenta i... Da. Ništa, Petre, nema šta da nam zahvaljuješ. Ako padne nešto na pamet... Pitaj, da. Ja, šta ti kažem? Lola kaže ko pita za me, sad moram Lolin svaki komentar da čitam, naljutio se. Jede, čovjek ne može da piše. A bosanski mu kaže gde si Lolo Jarane. Mirjana, veliki pozdrav iz hladnog Melbourna, veliki pozdrav i kod nas, Boga. Pozdrav za Australiju. Pozdrav, ako vidiš Đorđa, kaži mu da se javi. Aha, Lola je u bafetu i jede, Maja kaže pozdrav Mare. Šta je tu, ako ćeš papire istrpi, jeste, Branko, šta ćeš? Bosanski pita šta se jede, srpski koreni kaže fora je svi hoće gde je naseljeno, ali Kanada hoće da naseli manja mesta. Mi kada smo predavali iz PMP, Provincial nominee program, imali smo čak 50 poena više jer smo živeli van grada. Da. Kaže Lola, standardno zdrava hrana, organska, burger, pomfrit, kola, lazanja, tapos. Ja, kola, ma. Jo, meni se jede lazanja, morat ću mi pravimo lazanja. Ja sam gladan. Hoćeš naručim picu? Ajde. Ali nećemo onu Buffalo staviti. Nemoj, naruči ove, brate, što... Hoće neko picu, koju ćete picu? Ajde na picu. Marko, ajde na picu. Jeste. Lol, nemoj samo Jimmy-o. Jimo. Sad Jimmy-o. No. Kaže, Branko, kako si skinuo roštilj? Slobo, kako si skinuo roštilj prošli put? Hit. Ono kad je bio... Valjda na stolu. Kaže Kabos pizza. Biće i Kabos da probaš šta je prava pizza. Kabos pizza. Šta Bojene? P1, P1, pizza nova. Biće pizza hut, P1, P. Pink Panther, pa Pink Panther. A jedi bre. Duka Ivan, pozdrav za Slobu, ovaj tvoj drugar. Pozdrav, Duka. Dobrodošao na live. Veliki pozdrav. Nemate se javiš, čovječe. A zima ide. Kako veze ima zima? Ne znaš. Će zapadne sneg, nećemo moći da idemo nigde. To sam mislio.
Šta GMO znači, Lolo? Znači General Motors Ontario. Koju ti želiš? Jel i dalje voliš ono bacon ranch? Ma uzmi mi, brate. Ćeš pepperoni? Ma pepperoni. 2 pepperoni i 1 sir. Ma da. Evo, znači... Zašto? Pa, Ma nije, we were not able to add offer. ne daju nam da ne... Ajte vi na pivo, organizat ću neku picu. Evo naručujem Milica, ali nešto ju ne daju. Ne daju mi da... Kaže, ne može na live-u. Koja je najbolja pizza, Marko? Piši, ajde. Mi se nešto navukli na ovu pizza faca. Nisu loše. Sad ako zave sneg tu i ne možeš otići na posao, jel ti je plaćen taj dan i kako to funkcioniše? Nije plaćen. Jedino ako ima taj neki personal dan ili tako nešto, ali uglavnom nije. Da, ja, na primjer, imam 3 dana u godini gde mogu da zovem i plaćeno mi je. Ali samo 3 dana, a imaš kompanije neke koje imaju po 16 dana godišnje. Plaćen, zoveš, kažeš, bolestan sam, sneg je, ovo ono. Plaćaju ti normalno sve. Evo, Smiljka je objasnila šta znači GMO. A možeš čuj? Ma ne može offer da se stavi, šta će mi kartice kad ne mogu staviti u korpu? Maja objašnjava Smiljki šta je to i zašto je zbog toga. Ko? Zbog čega? Delivery, enter street. Ja vidim majke što je sela sunča se gleda. Iz Mirka. A znači, tačno uvatila sunce samo na Da, kraj stolice da. ovoliko. Eno je visi pola vamo. Ali se sunča peče, znaš kako me uvo peklo. Anđelka, evo je Anđelka, pozdrav Anđelka, dobrodošli na live. Jel imate vi tu Glovo ili Volt? Pa imamo mi ovde taj Uber Delivery, imamo DoorDash, ima... Šta još ima? Ima par tih nekih. Skip the dishes, DoorDash. Uber Delivery. Uber. Ali Glovo i Volt, ja mislim da nema to ovde. Ne, bravo Smiljka, dobro si ti to objasnila. Ali to je neka bila interna šala između Bosanskog i Lole. Ali ništa, ti si okej. Mene nema ni sekund plaćen više od onog što sam radio. Pa da. Pa sve zavisi od firme do firme. Lola iz kola kaže, završio sam prvi tanjir, idemo sad po redu, jedno 10 tanjira. Dobro, Lolo, ko plaća to? Jesi u Ikeji? Nije bre u ovo. Buffetu, da, rekao. Da. Marko kaže, Skor pizza je gde mi naručujemo. Nismo probali. Nisam. Ovo mi je super zbog paradajza. Da. Nema puno paradajza. Jelena Antić, ja sam sad došla sa posla, samo da vas pozdravim i sve ovde komentatore. I kaže ha. Ćao Jelena. Ćao, dobrodošla. Kako je bilo na poslu, je bilo busy. Ja sam bio slobodan danas. Ja se izvinjam, samo da naručim picu. Hladni smo. Znači, pizza je početna cena $37, dok dođeš do kraja sve, izađe ti 53. Tako da znate. Wow. Pa da, sa deliverijem i taksom i sa svim. Okej, Bosanski kaže Loli, polako, slobodno je da onaj all you can eat. A da, can rat. All you can eat, buffet. Ju, bože, Evo je. medena. Vidi, majke, pogledaj. Šta je bilo? Jo, ne mogu leđima. Šta je bilo? Ćao Jelena, pozdravljaju Jelenu. Zamisli Srbiji da ima buffet, pa ne bi to moglo dole da opstane. Not red. Ne znam ja, ti bosanski, šta si ti hteo da kažeš. Ja samo čitam komentar što si ti napisao. Jesi ti sebe ispravio ovdje? Skupa ta pizza. Ma pusti mi, to je 3 pice. 3, da, 3.
top 3 kao medium. A, sve mu skupo, pa a, šta si ti mislio? U Kanaru si došao, jao što mi seku leđa. Nije Bojana, to 3 Ja. pice je onako dobre veličine. Da, fine a lepe veličine. su, lepe. Dobre su. Pizza Hut. Tako da za $50 može 600 ljudi da se najede. Mi je uzmemo pa nam ostane za doručak. Ma da. Jel idu deca u školu sutra? Ne idu? Ne idu kući svi. I ja sutra spavam dok ne ustanem. Mene budiš ujutro. A kad ideš na posao ujutro? Nice. Sutra i preko. Jelena kaže, nije baš ono klasika. Sad će da krene, sutra, preko sutra, ima bude ludnica. On jede onaj olike, dobro. Ćao, Jelena, zamisli u Srbiji da ima buffet, pa to je bio haos. Ma ne može, pa ni u Srbiji nemaš dobro ima u onaj KFC da se dopuni sok. To pre nije bilo. Kečap u McDonald'su plaćaš, čoveče, moraš svaku kesicu da platiš kečap. Da. Skupo da li je velika pizza, ovde u Fortinosu ima super pizza, nema puno paradajza, ali moraš ići po nju, nije baš najjeftinija, ali nije ni najskuplja. Meni je ova super, stvarno najbolja koju sam našla do sada. Gde beše Smiljka U Torontu. A gde si Smiljka u Torontu? Ono, koji deo, ajde, samo nam napiši. Jugoslav kaže, Lolo, u Srbiji ima nekoliko bafeta koliko ti duša hoće. E pa dobro, Matrix, dobrodošao, pa gde si do sad, ChatGPT? Jesu otišli da spavaju u Matrix? Samo mi to kaži. Ovaj prdijem. Pa dobro. Lola, jesi stvarno pazario bojler ili je fall? Kako nije, pa ima dokaz, video dokaz. Jeste, Smiljka, da, $30 je, a može i na one parčiće, $5,5 izađe, $6 su taksa. Naravno da jesam, popravit će mi auto, zavodnik za A džabu. zavodnik je dobar čovjek. Ja njega pratim isto, haj. Dok je bio još onaj... Šta je sad? Sad je zavodnik. Da, dok je bio vojnik. SFRJ! Da! Ja se izvinjam. Dok sam bio vojnik. Kako je ona pesma? Vojnik, mlad. Kako je? Ne znam, Slobo, ti izmisliš sve te neke pesme na live-u. Kako se tako ne stiš reže kad sedimo nasamo? Nego uvijek u gostima, tako mi je. Ja kao ne lupam gluposti kad sedimo nasamo. Ona mi se uvijek daje, Kaže, Matrix, otišli svi na spavanje, je bila i utakmica kvalifikacija za svetsko prvenstvo. U čemu utakmica? I ko je? Ko se kvalifikovao, ko nije? Eto. Nisam pratio, ne pratim više, ne mogu. Više ni Đokovića ne gledam, mi verujete. Ne mogu od YouTube-a. Ja ne postizavam. Što mene gledaš? Nisam ti ja krivo što ti gledaš YouTubere stalno. Smiljka. Branko kaže ko otišao 105 ljudi. Ma tu su svi koji treba da budu. Jeste. Da, bosanski nervozni poštar. Jeste, zna bosanski. Smiljka kaže Toronto je Etobiko. Dobro, ja sam živeo u Etobiku tamo, u onaj... ali dole skroz, kod jezera. Gde se okreću tramvaji. Mislim se zove to Humber Loop ili tako nešto. Nemam pojma. Red Hill. Ili Red Hill. Islington pa još dole niže. Matrix kaže Hrvatska, Češka 0-0, ali okej, još smo prvi u grupi. A šta? Mislim, izvini, u čemu se takmiče? A koja lopta je u pitanju? Da. Branko Ristić, Slobo, šta kažeš što je Vesić kupio pick-up? Video sam, da, pratio sam Vesića pre. Evo, vidiš, stvarno sam pratio Vesića, volao sam da pogledam, super je. Video sam naslov i da izbacio video i nisam pogledao. Ja stvarno ne stignem. Ali Vesić je, ima dečko svoj stil i super. Ko je taj Vesić? On je električar što popravlja i radi kuću. Aha. Ne znam što nisi njega gledao. Kaže Jugoslav, kad ste vi zadnji put bili u Srbiji, ovdje se iznose neistine koje mi smetaju. Bili smo pre 3 godine, kaži nam koja je sad neistina bila? Jeste, kaži konkretno. Nemoj ko kiša oko Kragujevca. Kako kaže Balašić, i onda smo mi, posle kad su nas bombardovali, prvi smo bili koji su išli u New York da pevaju.
A nama su preneli da smo ih pobedili u tom. I ja kad sam otišla, ja vidim, nema tu neke štete velike. Pa vi ste dobro ovo obnovili. Tako su nam preneli, kaže, kod nas na televiziji da smo mi pobedili. A kaže, kad sam otišla, oni su to jako lepo sve obnovili. Jay-Z, kod mene svaki mesec sakupljaš po 2 dana za sick days. Možeš da budeš 90 dana na short term. Vratiše se 1 dan na posao i ponovo 90 dana bolovanje. Živela Kanada. Da, super, pa to je ekstra. Da. Kosovski božur i Slobo, kakva divljač ima kod tebe da se kupi? Pa trenutno u Fortinosu ima, pričao sam tu u jednom live-u, ima onaj bizon, ima jelen, još nešto ima, ali to su onako kao stejkovi, komadi. Ali ima još nešto, ali ne mogu sad da se setim. Daniel kaže... Ima zeci i tako tako. Gledate li zadnji Zavodnikov video kako se sprda sa beskućnikom koji plače? Je li mera asimilacije bezdušnost? Ja, Daniel, ne gledam. Nisam ni jedan njegov video odgledala. Tako da ne znam ti. Ja ne znam čoveka, stvarno ne znam. Ne mogu da kažem da znam. Ne mogu da... Nisam gledala, nije moj stil i ne mogu da kažem ništa. Eto, ništa. Ne znam, da. A i nemam vremena, stvarno gledam neke druge stvari koje su mi konkurentne. Koje me zanimaju, tako da ja ne mogu ništa reći, stvarno. Nisam gledao, ne mogu da komentariš. Smilja kaže, zima, bešte vi u kuću, sad ćemo još malo. Ana kaže, bosanskom zdravo. Smilja kaže, pa YouTube je part-time job. Pa jeste, ali ne plaća baš račune. A traži vreme i ulaganje. Matrix kaže, nogomet, kvalifikacije za svetsko prvenstvo. Onu jednu loptu kad jure njih, koliko, 11? I onih drugih 1022. Mislim da je 11. Lola zna sve o tome, on će da objasni. Branko kaže, Jugoslavuma nije moguće da pišu lažni. Da govore lažni. Smiljka kaže, Lake Shore, tamo gde si ti bio. Bosanski kaže, Oana. Lola kaže, ja bio zadnji put u Srbiji pre 15 godina. Šta ima kod vas? Jeste kupili grelice za dvorište? Nismo, selimo se posao onaj sunroom za zimu. Tamo ćemo grelice da kupimo. Grelice i tamo držimo live. A nema ništa posebno, eto. Snimamo, radimo, gradimo i eto, dočekujemo, ispraćamo, iznenađujemo, eto. Lola kaže, planira za 20 godina opet da ode. Branko ga pita je li ima nostalgije. Smilja je kod Centennial parka ispod aerodroma, navratite ponekad, dobrodošli, možda kad idete na aerodrom. Pa eto, Smiljo, kad budemo nekog dočekivali opet, eto nas i kod tebe, ranije ćemo da krenemo. Da, ja sam bio u Etobiku, pa sam bio u Mississaugi i onda na kraju, onda Stony Creek i na kraju St. Catherine. Jay-Z koja je firma? Da, pitaju kosovski. Maja kaže, Mici, kapelujem da se mom rodu da slobodan dan od pozadinsko, ali veoma ozbiljnog posla YouTube-a ništa ne stiže. A da mu se da slobodan dan. Pa imao je, 2. Imao sam 2, da. Ali malo mi to. Lolo, ste dugo u Kanadi, skoro vam rekao Vuko. Ne razumem. Nešto? Nešto bosanski, pomešao ulje. Ana će da čeka Lolu, super. Lola nema nostalgije. Nema, Branko, kod mene nostalgija, ja sam nostalgiju kad odam iz Amerike, neđe srce, hoće nazad, eto. Moram ići za Čile, Argentinu i Peru uskoro. Ako, Lolo, ako. Irenka kaže, vi mnogo pušite, oboje znamo. Pogotovo kad imamo live. Pušimo, Boga mi da. Gordana kaže, Smiljka, pozdrav, mi smo komšinice. Eto, Gordana i Smiljka. Milice, vi sledeće godine u Srbiju. Pa trebalo bi, zdravlje Bože. Nema nam Jugoslava. Jugoslave nisi nam napisao šta su vam rekli. Irena, vidiš to? Bosanski kaže Ireni da vidi što pušimo mnogo. Opa, Bato, bit će novih videa sa tih egzotičnih destinacija. Hoće li biti ples, argentiki, tango? Biće opa, cupa. Marko kaže, kakva kuća, da ne ulazimo u kuću, sledećemo u kući narednih 6 meseci. A Boga i morat ćemo ako zima krene. Smiljka kaže, polako platit će i računa jednog dana, tek se počeli. Aha, YouTube, pa hoće. Bosanski pita, koliko ste dugo u Kanadi? Bosanski, ja sam 8 godina, Sloba 10. Da.
Matrix kaže, Milici, šta je rekao računovođa, kad ste bili, jel treba prijavljivati YouTube za porez? Treba, mora da se prijavi, ali hteli smo da otvorimo firmu, da to ide kao da imamo firmu, jel, pošto zarađujemo novac, ali ne treba još. Da, ali da, naravno da treba da se prijavi. Mora, mislim. Pogotovo ovde. Da, nema ovde zezanja sa Da. tim. Mark kaže, mi bili komšije u Etobiku, Park Lawn i Lakeshore. A ja sam, Park Lawn, da. Park Lawn, baš sam bio u onim zgradama tamo. Lakeshore, jeste. Lakeshore i tamo onaj, mislim da je Humber Loop se zove. Tu sam ja bio. Ono, čim sam došao, čim sam sleteo, tu sam bio u jednom stanu, nas trojice smo delili. Jasmina Vukosavljević, pozdrav i dobrodošli na live. Pozdrav. Kako ste, šta ima novo? Lola kaže za kontent, ja sam spreman sve da uradim. I ja bi putovao i tamo u Los Angeles da snimiš kontent. Sigurno bi išao, samo zbog toga. Ali samo zbog toga. Hoće da ide, ali u Kanadu neće doći. A Branko ga pita da skineš masku. Jao, Lolo, koji bi to bio hit, Taj live bi bio najgledaniji. Da staviš naslov i da ga skedžulaš 3 dana ranije. Skida masku u ovom live. Ali mora da bude da ima i da skupi pare. Kad skupi određeni iznos, onda skine masku. Nema džaba, ništa. Tako je, dobra ideja. Mora da razmislimo malo o tome, Lolo. Jugoslav kaže kao nema bafeta u Srbiji. Ne znam, ja nisam to rekla, ne znam ko je napisao. Neko je lagao na live. Vežbe korak je za argentinski tango. Anita, dobroveče, drugari, šaljem veliki pozdrav. Dobroveče, Anita, i dobrodošla na live. Dobroveče, da. Darinka kaže, Slobo, sledeća stanica ti Niagara Falls, pa Fortini. I onda nema dalje. Mislim da nećemo dalje. Tu smo, gde smo. Super. Bosanski kaže da Lola ne nosim, nije ono maska. Milice, da li ste vidjeli onu virtualnu kafanu koja ima Vedran Ajnčića? Odlično dečko svira, živi u Kanadi. A videla sam onog dečka, jesam. Videla sam neki njegov live. Pa sad nešto fino svira, nije nešto sad... Nisam gledala ceo, malo sam čula, nije sad nešto ekstra strava, ali okej. Lola kaže ide u Los Angeles sad u ovom mesecu da vidim Rakonjica i da mi plati bafe. Pa možeš da ga vidiš, ali da li će da ti plati? I on ne kupuje sebi kafu, više hoće tebi da plati bafe. Da, on puni Teslu na onom besplatnom chargeru. Ali Lola ne bi bio, to kad bi se pokazao ovako je zanimljivo, jeste. Peva pesmu Seksi u prostoru. Videla sam, Ana, videla sam. Bosanski kaže Lola ne bi skinuo masku za 1.000.000. Dijamant za 1.000.000 bi igrao kolo. Pa... Ja mislim da bi bio Lola još zanimljiviji, još gledaniji kad bi skinuo masku. Mislim, ali on ne nosi čovjek masku, nema šta da skine. Ja ne mislim da bi bio zanimljiviji. Ne znam. Ovako se on u Zvezdi i sad on misli da je Zvezda. A u stvari nas sve zajebava. Da. Lolo, moj Lolo. Najgori si od sve dece. Da. Tako kažu kod mene u kraju. Najgori od sve dece, da. Niko, laku noć, hvala puno što si bio sa nama. Drago mi je da si bio tu i dođi nam ponovo. Jugoslav se smeje, Marko kaže s kim si živeo tamo da nisi sa Nikolom? Da nisi sa Nikolom živeo u tom stanu? Marko, nisam Nikol, bio je Slađan, jedan, on je iz Montreala i bio je jedan drugi, on je umro pokojno. Ali on je u Evropi bio i došao jedno mesec dana, nešto nije bio sa zdravljem dobro. Joj, ime sam mu zaboravio. Zaboravio sam, ne mogu se setiti. Nisam, sa Nikolom nisam. Ana kaže, Milice, meni tamo veselo društvo, nije virtuozna gitara ili je iskrena i lepu atmosferu pravi. Jesam, malo sam zakačila neki live, ali nisam puno. Nisi, ti si radio taj dan. Bosanski kaže, misliš da je Raković stipsa? Ne mislim da je stipsa, nego čovek kupio auto, sam je rekao da je zbog auta više ne kupuje kafu, nego pravi kući. Sam je tako rekao, nisam ja ništa insinuirala. Ništa ja ne mislim, nemam ja šta da mislim. Maja kaže, iskreno pitam koja je fora sa maskama, pitam Lolu i doktora Drena. Pa evo ja mogu da kažem, ja mislim da je Lolina maska generalno
da kao nosi masku, a priča sve bez maske. I kao u suštini nema masku. Priča otvoreno šta on misli. To je, znači... I onda kad mu neko kaže, to je fora, znaš, ono kad upoznaš nekoga, u stvari ne znaš kakav je, jel te laže? To i ja pretpostavljam. A Lola kao ne laže. Mislim, kaže iskreno što misli iz njegovog ugla kako on doživljava stvari. A ima masku. Tako da mislim da je to kontradiktornost. A što se tiče doktora Drena, on je izmišljen lik koji mislim, ovo je moje mišljenje sad ja. Na zabavan način pokušava da nas nauči pameti malo, kako da živimo. Mislim. Ja mislim da on samo pokazuje svoj život, ništa. Mislim, pokazuje sebe. Ko? U kome si pričao? O doktoru Zdravku. A o doktoru, aha. Ti nisi na času. Pa nisi nešto razmišljao o pici, bre. Će ovaj da dovede, si rekao da je cirus? Nisam rekao. To je moje mišljenje o maskama. Jugoslav kaže svako ima svoju cenu, slažem se. Jugoslave, svako ima svoju cenu i svaka roba ima svoga kupca. Olja kaže ja moram da se vratim na pica, nisam mogla da ranije... Nije Olja, leptirica. A? A to je leptir, taj viš, tizanija, agripina. Znaš da je rekla da je to leptir. Pa dobro. Ja sam je prozvao leptirica. Pa dobro, ja je kažem Olja, lakše mi. Bolje kaže Olivera. Olivera. Ja moram da se vratim na picu. Nisam mogla ranije jer sam vozila. Jeste li znali da Windsor ima najbolje pice? Čak šta više kad je Super Bowl ljudi iz British Columbia naručuju pizza ovde. Neverovatno, jel da? Neverovatno. Neverovatno, Olivera, neverovatno. Ne znam, nisam znala, stvarno. Ako zalutamo, probat ćemo. Evo, zove nas. Misliš da nas zove? A tek kad probate moju picu, hoću reći picu koju ja pravim. Znači, zove nas. Probat ćemo. Piši Windsor za proleće, jesen, leto, proleće... Windsor i Detroit. Da. Proleće, leto, 2026. Windsor. Da. Branko kaže, pa kad izađe negde u javnost da ih ne smaraju ljudi i neće da otkrivaju svoju ličnost. Pa moguće, ali ja mislim da je kod Lole ovo što sam ja rekla. Evo, Lolo kaže, je li istina da nosiš masku, ovo zašto sam ja rekla ili nešto drugo? Branko, ok, hvala. Bojan kaže, ovdje samo kuvari i ja pušimo. Kad sam ga pitao jel dolazi još neko tu, kaže no, we are most disgusting people here. O Bože, dragi Bojane. Nije, malo te plašiti taj kuvar. Maja kaže, hvala Micika. Mislim, Maja, to je moje mišljenje, neko, pretpostavljam. Jer Lola je ironičan i ide, recimo ja gledam realno sve, ali gledam da to malo i ublažim, ali mislim da Lola baš ide u dubinu, što kažu. Ali ti kaže šta misli. Kaže, Olivera kaže da bolje me zove Olivera, da je slučajno neko pomešao sa nekima. Na Rakonjac je moj drugi, ja gotim neke cicija. Ne kažem ja, kažem samo čovjek da mora da štedi da plaća ratu. Što meni kasnije ovo? Pizza nije dobra za holesterol, pa nemam holesterol, tako da je dobro. Ana kaže, ja se ne slažem Jugoslavi da svako ima svoju cenu, to je samo plasirana laž. Od kad su ljudi počeli da nazivaju ljudskim resursima. Slobočno se mora, nije teško. Šta god, ne znam. Rada poznaje bosansko. Marko kaže, Slobi treba neko pivo, zbunjen mi je nešto dano. Pa da, nešto si isključio skroz, sedi pored me. Pa gladan, jes. Sloba gladan pa ne prati, evo Smiljka kaže. Gladan, bio priznam. Ana, varaš se, pa i ja se slažem sa Jugoslavom. I ja se slažem Jugoslave s tobom. Ana kaže, ja tvrdim za sebe. Lola ide kontra, bosanski ne. Ana kaže, Jugoslave Namdiju volim... volim svoju slobodu, niko ne može da plati. Niko ne štedi od sreće nego od muke. Jugoslav kaže, garantujem da imaš nekad, cena nisu novci. Lola kaže, ko udari na Rakonjice, udaraju na Rusiju. Savo Kosić, institucija iz San Bernardina i ja iz Zavodnik dolazimo u Long Beach. Rada kaže, svako može, treba da štedi za crne dane. Eto, sve sam iščitala. Ja kažem, evo da se razumemo, nije Rakonjic Cicija, on je sam rekao čovjek da mora da štedi, da plaća ratu za auto. Ja tu ne ulazim u to.
da svako ima svoju cenu, ja se slažem sa ovim Jugoslavom, Ana se ne slaže. Tako da, eto. Branko kaže Savo Kosić. Ko je Aha, Savo evo je. Kosić? Šta sam sad uradio? Nešto sam pritisnuo. Savo Kosić, ne znam. Kosić. Kosić? Da. Napravio priču u Americi. Ja, to ne nešto sa automobilima ili nešto. A što menjaš sad sliku? Pa, zato što mi mnogo nešto... Ali nešto sam pritisnuo, ne znam šta. Dobro. Matrix kaže, Milice, šta je bila Ja sam probao naći, nisam u našoj, jel obrisano, Aha. ti stavili listu, bre, Matrix i sve je još uvek zapisano tamo. I ne bi da komentarišem, dosta su dobili od mene, dosta. Izvini, Matrixa, ali stvarno neću, ne mogu da Evo, i kao Bojan kaže, Matrix, ne pričamo više o tome. Ne smijemo da pričamo. Jugoslave, ako ti mene poznaješ od mene same, onda dobro, nek ti bude. Marko kaže, kad si gledam, nisi sav svoj. Bosanski kaže, kad nemam para, da mi je para, kad imam jedeš pare, nije sve u parama. Pa tako je. Nije sve u parama, ima nešto i u lovi. Jeste, ima nešto i u Bitcoinu, se kaže. I da. Kako je, nije sve u zlatu, ima nešto i u... Ne, kako ide ona izreka? Kako Kanadjani kažu? Ne znam. Nije sve med i mleko, ima i maple sirup. A, to. Tako. Evo i Branko kaže Matrixu, ne znamo mi ko je to, Matrix odustajemo, ne vredi. Odustajemo od te teme, tako da Ma da. Novac olakša život, ali te ne čini srećim u životu. Za 100 miliona ja bi igrao kolo nag. Pa dobro, ne bi baš nag, ali mogu da igram kolo. Dobro, ovo sad ima nešto i u zlatu, da. Nije sve med i mleko, ima i maple sirup. Tako nešto za Kanadu kažu. Koga imamo još tu na live-u da nam je tu bre stalno, da nam se ne javlja, još to me seko ovo leđe, slobo, ajde malo me. Tu, jao. Jel hladno tamo? Jeste, bosanski, viš kako sam se zabundala, ima Pa dole zašlo je ćeba. sunce ovamo iza kuće i sad evo baš je... Mislim da... Ne znam da li se preselimo unutra. Pa ne znam, jel možemo sve ovo, znaš ti koji kablovi su ovdje? Pa samo laptop i sad ćemo poisključimo i kameru. Ti nosiš kameru sa sobom, ja nosim laptop. Pa ne znam, brate. Pa neka nas, ajde. A još malo, da. Pa da. Dok jedemo ugrejat ćemo se i onda Koliko ovo traje live već? 3 sata. 3 sata i 10 minuta. Pa ništa. Paja kaže ovako, šta to znači, Pajo? Da idemo u kuću, nećemo u kuću. No, ba, znaš koji su kablovi ovdje? Pa isključimo ovo s interneta i prekine se i onda slobo se nervi. Vidim mi odeš poruku. Jugoslav, Ani šalje poljubce, Ana kaže bosanskom imaš live u ponoć. Pa mogu bi bosanski stvarno jedan live da uradiš. Slobo, pozovi koga imamo još tu na live-u da se ne javlja. Neće da mi se jave, kad je vikni ti malo. Ko se nije javio, nek se javi Milici odmah sad. Evo, vidite kad Slobo vikne. Paja se javlja da je tu, Pajo, malo, ajde sad sa nama u konverzaciju. Ono što mene zanima, gde ima kaburma? Kaburma, gde ima jeftino kaburma i čvarac. Kakav je maple sirup, imam javarovo drvo kraj zgrade, ali ne znam od kog dela drveta se to radi. Nisam nikad probao, kažu da je dobar za palačinke. Probali smo, malo je onako jači i gorči, ali... Nismo nešto. A ono valjda treba drvo da se buši i da kapi sirup, jel? Pa to je taj javorov sok. Da. Drvet. Tako da napravi neku bušatinu u drvetu i stavi neku česmicu i kantu ispod. Jugoslav kaže, laku noć, dobri ljudi, pretpostavljam i svi ostali. Hvala puno Jugoslave, laku noć. Ja sam se prepoznala u dobri, a ti u svi ostali? Ja sam najdobri. Najdobri. Laku noć i hvala što si bio sa nama na live. Te Jugoslava da se izjasni, ja ne mogu da se govorim umjesto njega. Dobro. Kasno je Ana, a posle Milici imati live i kao pevati posle Tinana. Hvala ti, Bosanski. Blago tebi imaš ime sad. Pa imam preseče me, tu upalu mušići sam dobila. Moram, inače ne bi izdržala. Jao, juče sam jedva kući došla, jedva.
Jao. Neudobno je ona sedišta u Fordu, mora drugi Da. auto s svojim sedištima. Bosanski, jesi video šta je radio Nonaki na svom kanalu? Bušio bi ja, nemoj. I ja Javor kraj zgrade, ali bi susjedi zvali hitnu. Moguće. Razumem te potpuno i pravo si bolje sutra. Pa A jesam. ništa taj Javor meni, ne. Ništa ne, ko može, jači je malo onako. Jel Bosanski sutra praviš live? I u koliko sati? Evo ja radim, sigurno u to vreme. Ja radim prepodne. Ajde pravi popodne pa da pratimo. Pali live Bosanski, ja nisam sad do sad video ni jedan. Jel može u sred live-a da pozovemo nekog da nam se pridruži? Pa ja ne znam. Lolo, je možemo sad u live-u da pozovemo nekog da nam dođe? Da pozovemo Bosanskog malo? Čekaj, vidim što ima ovdje gore neke opcije za nešto. Stream taj, nemam pojma. Iskreno ne znam. Kad će ta pizza? Sad će Bojan, evo i mi čekamo. Lola kaže laže Ana. Lolo, jel možemo da pozovemo u sred live-a ili moramo da prekinemo pa da pozovemo nekog? A Lolo, ti si dobio i novog moderatora, vidim. Eto, ja napisala danas komentar, niko mi nije pročitao. A ti se žališ na mene. Sad ti Bacon, moderator. Ja sam sledeća. Ali ti bi moderator. Pa da. Ne može, ti si već zelena. Imam značku. Ana veruje svima dok se ne dokaže suprotno. Možda Bosanski ne smije žene da pali live. Da, jesi bila onaj prošli live. Evo mi je žena s posla, moramo da završavamo, ajde, ćao. Lola kaže, kontra treba Šana. Aha. Treba 100 litra javorovog sirupa za javorovog soka za 1 litar sirupa. No to je. Ana je nepopravljiva. Kako mi je žao. Toku krv da vade iz drveta. On nekom cede krv. Daj, ne lupetara, jesi gladan toliko? Kaže, Bosanski, eto Lara, pa jesi nas Bosanski otkačio od prošlom live-u, taman smo se raspisali, svi smo se uneli u temu i u sve i ti kažeš, evo mi je žena, moram da idem. Pa dobro, neće valjda te bije. Kaže, Rada, joj bila sam čim žena dolazi, gasi live. Isak, da, i Isaac Newton. Dragana Đorđe, dobroveče svima, morala sam da uđem na telefon da se javim jer vas pratim na TV-u, pa tamo ne mogu da pišem. Inače vas pratim već 2,5 sata, pozdravljam sve na čatu iz Španije. Dragana, dobrodošla, drago mi je eto da si s nama već 2,5 sata. Da, i veliki pozdrav za tebi za Španiju i nadam se da je lepo vreme tamo, da nije kao kod nas ovdje. Da. I hvala ti što si se To je zato javila. što sam vikao da se jave. Jeste, a to je zato što je slabo viknuo i ne mogu da udaraš što više. Pa moram. Ali stvarno, viš koliko ljudi gleda na TV-u. Jeste. Bosanski kaže, tačno, Matrix kaže što ne su ga te danas, evo ja imam ovde, ali slabo mi nešto ide, boga mi hladno. Koronu su počelo. A slabo nije ništa danas, i bolje, već je gladan, još da poludi, već se mu. Nisam ni kafu. Bosanski kaže, pa hoće strah me, prebiće ga žena. Kaže, bolje je med od javorovog sirupa. Evo moja malenkost, kratki live, da. Pa nama je svaki live kratki. Posle onog od 24 sata ovo je sve ništa. Ma da. Ja moram da se javim, samo da im dam mi ovo za lekar. Hello. Okay. Oh, okay, I'm coming. Okay, thank you. Bye. A pizza, kakav doktor? Ajde. Ja rekao, doktor me zove neki kada ovi za pizzu. Pizza. Što nisi rekao da dođe? Gde ću još, pa ne mogu ja od svakoga u live da dovodim. Ajde, Bojane, evo je pizza, ajde. Ajde, Bojane, pizza stigla. Kaže, vidi, Bosanski sedi u auto i upali live, ne možeš da zoveš odmah sad nekog u live, možeš da prekineš, to ne mogu. Sljedeći put Bosanski, evo ja i ti radimo live. Thank you so much. Branko se smeje. Ana kaže, ja navijam, moja lajka se Lola, ti bi umro da ti live ovoliko traje. Pa da, ne možem da priča toliko. Lola, dao si Bosanskom dobar predlog. Bacon je moderator, ima mjesec dana, pa nisam videla. Eto pizza, kabo stigla klopa. Gledaj ovo, jedna. Pazi, nemoj mi srušiš to. 2, 3, kao fioke se izvlači. Ostaje nama, pa jedan pepperoni.
Baš te tuži. Aj, Čekaj, bre. nisi dobro zatvorio. Zatvorit ću izvuci. Pokaži im 3 vrste sira, aj kad si otvori. 3 vrste sira. Tahac. Dobra je. Sad njih samo I 2 sedam. vrste peperonija. Jel dostavljač Azijet? Nije nego Indijac. Indijac je. Indijac. Sad ću vam kažem kako se zove ako mi je ostao ovaj. Baš je. Naval Gautam. Naval Gautam. I ponesi ubruse neki. Ma šta ću? Sad valjda neće ovo da zaklanja. Jer vama ne smeta da ja jedem? Malo. Vreme u Španiji letnje još uvek, a ja i sin sutra putujemo u Srbiju, spakovali zimsku garderobu. Boga mi treba će vam. Koliko sam čula u Srbiji zahladnilo pre nego ovde u Kanadi. Nije to skupo za $6, Boga mi jeste. Meni je to mnogo. Znaš šta sam ja, $6 i 60 kupim šta hoću. Dobro ste spakovali zimsku garderobu, ovdje samo što sneg ne padne. Prijetno familiju, hvala Majo, Milica Indija je u Aziji. Dobro, bosanski, dobro. Pa mi ih zovemo Indici ovdje. Prijetno, samo vi jedite, naravno da ne smeta, pala vam energija od gladi. Ubruse sam ti rekla. Jel vi vidite s čime? Jel vi vidite? Bosanski ubruse. Dijamantu moji nebrušeni. Pluva soba Fazon. Ne znaju pojma Kanađani da naprave picu, pozdrav iz Toronto. Veliki pozdrav, drago mi je, bar da vam je pica bila okidaš da nam se javite na live. Pa ne mogu da kažem da mi je lepa, stvarno ne mogu da kažem. Patim za onom picom iz Srbije, stvarno mi je nekako ukusnija. Ali kažu recimo i ko ode u Italiju proba picu, italijansku picu, ono ko je izmislio picu, kažu da nije to, sad ne znam. Nema ljudi, nema ni problema, pozdrav za Kanađane i sve ostale preskočila. Videla sam vas i preskočila sam vaš komentar, izvinjavam se. I evo, pozdrav, prijetno, hvala puno. Izvini, molim te što sam preskočila komentar. Kaže Smiljka ko svi muškarci. Danas je moja unuka vratila iz Srbije, došla u kaputu, a mi još uvijek bosi i goli. Da. Kad ne pije slabo sluša, padamo u koncentraciju. Da, ne vredi, mora kasnije live. Ko će da jede provitilija? Ti, Aj. koliko ćeš da poješ? Jedno pa ti, aj na smenu ću. Jedno. Evo, kaže Rada, Italijani prave najbolju picu. Gluva soba Fazon iz Toronto. Prvi put nam se javljaju, ali je pica bila okidač. Kažu, ne znaju Kanađani da naprave picu. Soba Fazon iz Toronto. Znači da je čitam, čekaj, nikad da napravi picu. Pa ne znaju. Kineze, Japance, da, pozdravi prijatno, nema ljudi, nema ni problema, pozdravi prijatno. Smiljka Basko, ko si imaš? Nije, Smiljka nije tako. To je čitao, kad ne pije slabo sluša, padam u koncentraciju. Pa pijem al kafu. Nisam na alkohol. Ne mogu, pa rano mi 5 sati, šta ću pijem? Tačno tako, Italijani pravi najbolju picu, pizzaiolo, talijanska, super. Hoćeš nešto da kažeš, šta? Ili si se ugrizla? Da kažem. Ne smem, Branko, da pijem, znaš kako se to završi. Gluva soba Fazon. Inače, pratim ovaj kanal još od samog početka, pre nego što je postao iz ženskog ugla. Sad si me za srce ujela. Ujela? Ujela ili ujeo. Piše da li si ujela ili ujeo. Da li si pojela ili si pojela? Nemoj da, mnogo zezaš je, naljutit će se ljudi. Neće, da ljudi prate. Ovaj kanal je od uvek bio život u Kanadi ženskog ugla. Ovaj gospodin do mene je posao u Kanadi koji je izbrisao sve njegove videe. Nemojte, molim vas, ja sam osnivač ovog kanala since 2024. Ujeo, znala sam da si me ujeo. Šalim se. Ti si napravila ovaj kanal pre 5 godina. Pa dobro, ali kao pušteno u promet. Ove godine? Da, ne, 2024. u novembru. Prvi da snema. Koji smo počeli sa radom. A otvoren je kanal davnih dana. Da. Ujeo si me za srce samo kad dođem u Toronto. Šalim se. Ne, Sloba, verovatno si Slobu pratio na njegovom kanalu, a ovo je on mene nagovorio da otvorim.
Ubaci me u ovo zlo. Da, imam ja onaj moj kanal, ali samo jedan live je ostao. Sve sam vide obrisao. Sad čitaj dalje. Marko kaže, u Srbiji 11 uveče, tako da ja pijem po našem vremenu. Znači, Marko je već bio do Beer Stora i vratio se. Bravo, Marko, bravo. Mnogo je rano Milica počela ovaj live, u 2 sata. Pa ne, ni da popiješ, ni da pojedeš, ni ništa, ja ne znam. Da, nego što ste preselili, ovdje ispisan svaku njegovu priču. Eto, snimao sam ja, snimao. Ali sad eto snimamo na ovom kanalu kod ove gospođe. Ima isti je fazon, tako da sam obrisao na videa i šta ćeš, da joj budem konkurencija. A odakle ste preselili? Ajde na malo. Izvinjam, jok, što me seku ovo leđa, čoveče. Ma jok, ne vredi, šta će. Odakle ste došli i kad ste došli u Toronto? Ajde na malo pišite. Moram na Kubu opet da je vodim, ne vredi. Kaže, stvarno baš je rano, treba bar 2 sata kasnije nego što je danas. Pa neki ljudi traži ranije, znaš, ne mogu, ali ajde vidjet ćemo. Bosanski ima 84 subscribera. Lena kaže jednu crnu Nikšićku da vam dobacim kod nas. Može, može. Darinka, ja sam gledala Slovin kanal od početka, nije bilo puno videa, ali ipak nešto. Tako je, Sloba je prvi snimao iz Kanade. Prvi? Prvi bio je jedan dečko Marko, on i dalje snima iz Hrvatske, ja mislim dečko Marko, ali nešto je snimao nekretnine, ovo ono, on je snimao i ja sam snimao iz Kanade. Niko nije snimao. Gluva soba fazan, super vam je kanal, pratim svaku epizodu, mi smo iz BG-a sa Zvezdara. Veliki pozdrav, eto. I da se sretnemo, super. Lena kaže, kod njih se pije to tamnu Nikšićku. Volim ja, mogu ja tamnu Nikšićku. Pila sam pre. Ja nisam. Nisveta Karić, pozdrav iz Australije, super ste. Veliki pozdrav za Australiju. Ako znate Đorđa, pozdravite ga puno od nas. I dobrodošli. A što zezaš? Ljuti se neko. A? Ko će se najljuti? Đorđe. Đorđe. Da. Đorđe nam je isto u Australiji, zato mi. Gluva soba fazom, došli smo 3. oktobra prošle godine. I kako vam se čini, kako ste zadovoljni, da se slažete sa mojim mišljenjem, verovatno se tu negde slažete čim gledate, ali eto, malo nam napišite, to baš mi drago sad. Bosanski kaže, ovdje ima puno iz Beograda, Lena kaže, malo sam iscepkala, sorry, ma nema veze meni. Bosanski šta ima, Lena kaže, prijetno hvala, ništa lolo, Darinka. Boga mi i pice, pa nisu, ovaj nije loše, ali malo su stavili više ovog paradajz sosa za moj ukus, ali ovaj generalno Pizza Hut najbolja koju sam do sad jela. Da, dobri su. 3 ovakve pice, $50. Delivery i taksa i sve. $57 sa tipom. 57 sa tipom za 3 ove srednje veličine. Ma da. Zašto se odlazi iz Srbije kad je ekonomski tigar, kao što kaže Vučić, pita Bosanski. Nek mu napiše neko u komentar. Neko ko je u Srbiji, ako može, Branko, napiši zašto se odlazi iz Srbije kada je Srbija ekonomski tigar. Glubo soba fazom, pa dobro nam je, bolje nego u Srbiji, tu smo sa 2 male deci, malo se teže uklapamo sa poslovima i školom. Pa dobro. Ali se može. Mislim, evo i kaže čovjek, bolje nego u Srbiji. Lola kaže, ok, cena. Rada kaže, zato što smo dotakli dno. Matrix kaže, Đole na jednom koncertu za pice, što im tepaju kad ste like. Jao, jeste. Kad je radio parodiju na onu pesmu, ali se nekad dobro jela, pa su na kraju nisu išli na tepsiju bureka, bila zatvorena pekara. Pa šta ima pice? Pa kako to ti kaže mi da ima pice? Pa ste tu nagađali i onda kaže, pa šta im tepate pice kad su ovolike? Ali su se tu pa šta, ili imaš grizle? Jel se grizle zovu? Brizle. Ili pita tata ili imaš brizle? Nemam, imam pice, samo prodajemo.
Mm. Evo idem sad ovako. Bosanski dijamant jeste, evo, danas Srbija uvela sankcije Americi. I šta to Srbija nije prošla neki inspekciju za gasovod? Nema Pa kad uslove. je NIS pod ruskim vlasništvom je. I šta sad je, šta? A nemam pojma. To sam čula na radiju, je li to Dogovorit danas? će to sa onim. Sa onim. Ok, cena... Pa ti uzmi Vučića i vodi ga kući. Dobro. Sad će ona Snežana da uđe na čat čim se spomene Vučić da ga brani. Jeste, i tu je ona još. Tu je garant ona. I Snežana i Verica. I još neki zajedno s njom. Veruj mi, nikad gore nije bilo. Ovo ti je ekonomski izgladneli tigar. Zato što će nas taj tigar uskoro sve pojesti. Bosanski sad skrenuo temu. 3 pice $57 nije puno. Vučić kaže, Vučić laže isto kao i narandžasti. Pa da. A ne sme Lola da napiše ime za narandžastu. Nula soba kaže dobar je dečiji dodatak. Ja se nadam stvarno da nije ovo ironično i nadam se da ste okej. Smiljka kaže, niste vidjeli moj poziv, a ja sam ozbiljna. Evo, vraćam malo unazad Smiljka. Sam ja počinio. Pizza Italio, super, to je jedno što sam videla. Najbolje koncert Đoleta, mislim da je bio 2005. u Srpskom narodnom pozorištu Novi Sad. Nešto sam zadnje vreme svašta slušam i na preskoke i to, ali svaki mu je dobar ovaj koncert. Jedi, ajde. Sati kod nas je 5:30 uveče, tačno. Max Payne je gledao bar 5 puta na YouTube koncert. I Zoran je dobrodošao na live, odakle nas gledaš, koliko je kod tebe sati i malo nam napiši. Kad su sankcije nećemo da se plaća više Mastercard, samo keša i cene će ići na gore. Ne znam šta će da bude. I ovaj vaš bivši premijer bio baš njiga. Dobro što nije više, otišla, sjašila kurta, uzvišila murta, isto djavo. Onako hvaliti iz Amerike, Australije i Srbije, samo lud čovjek može da ga pohvali. Pa mi smo stvarno sami da kažemo kad sedimo ovde i ne možemo ništa da kažemo. Nije ironičan, ozbiljan i zahvalan i znači ima i dobar dečiji dodatak. Dobar dečiji dodatak, pa eto. Vidite šta je država, posle godinu dana koliko su ovde, dobila deca dečiji dodatak. Dobar. Da čovjek kaže dobar, znači da je dobar. I onda kaže što ne voliš svoju zemlju. Branko kaže to će da bude, verovatno nešto što će da pojede neko tamo nešto. Bosanski kaže kod njega je 4:30, kod nas je 5:30, eto sat razlike. Smiljka kaže poziv u Floridu. Ko nam se još neko javio? Violet. Sa Floride? Da. Ne bre, neko nam se sad u live-u javio. Ne znam. Smiljka, gde budete na Floridi, kad odete tamo, ko mi se javi s Floride. Neko je pisao isto da je otišao na Floridu. A dobro, šta sad ne mogu setim? Mogli bi malo u topli krajeve, boga mi ovo nije uopšte... Ne valja ovo za Koski, ne mogu više. Poješćemo još. Hoću da se zanesvestim u live-u, jel to hoćeš? Ne. Da ti budeš glavni na mom kanalu. Bosanski je glasao ove godine u Americi, pretpostavljam, pa sad kuka. Deca odmah dobiju dečiji dodatak i bolje što je zarada roditeljima. A mi nismo dobili, ja nisam imala za decu, boga mi, godinu dana i možda malo jače. Dečiji dodatak. Možda sam trebala da apliciram, ali su mi posle pratili retroaktivno sve na gomilu. Slobo, ne boj se kritizirati vlast, nema veze što ste tu, jedno ako nije zgodno za kanal i YouTube propise. Gledate li mentalno razgibavanje na Nova S? Nemamo ništa od naše televizije još što me seče ovo leđe. Zato mi izleti glas u trenutku da znate, preseče me. Nemamo ništa od naše televizije sad trenutno. Ali Matrix, stvarno, mislim nije sad ono da li kritiziraju ili ne, ali
ne voli ni YouTube i ono smo stavili video o zdravstvu u Da. Kanadi, brate. Tačno vidiš da ga YouTube niti ga preporučuje, ni znaš tako da, lajde. Evo ti. Evo, Serđo ti se javio. Serđo je pisao da je sišao do Floride. Da, da. Tako je, znam da je neko bio koji je tu stalno sa nama i... Branko pita u kojoj državi je za taj dečji dodatak? Pa u Kanadi, Branko. Ovde deca dobijaju dečji dodatak isto, evo. Čekaj, Serđo je otišao da radi na Floridu. Ajde bre, Serđo, jao. Kosovski božuri. U Srbiji moraš maltene da sakupiš papire od svih živih i mrtvih iz katastra da bi dobio dečji dodatak, a u Kanadi čim ti se deca roda, odmah ti deca dobijaju dečji dodatak. Papire samo jednom punjavaš, eto. I kad napune 18 godina samo prestaju nudu da plaćaju. Kako su počeli, tako i prestanu. Smilj kaže tako je treba aplicirati za dečji dodatak. Nisam ni ja. Pa da, nisam, ali posle su mi rekli neki ljudi da apliciram i da tražim retroaktivno i dobila sam. Ali nisu mi naši rekli. Naši mi nisu rekli ni da treba da apliciram, niti ništa. Gde nam je sad gluva soba? Pišite nam kako ste došli, šta radite, ako hoćete, kojim poslovima se bavite. Malo nam napišite. Na koju ste foru došli, na koju vizu? Koji status imate? Da li su došli uopšte? Smiljka kaže, ja sam dole na suncu 6 meseci izbegava hladnoću. Milica kaže, u Srbiji nemaš pravo na dečji dodatak ako imaš imovinu. Strašno. Boja pita koliko stepeni kod vas, da li vam je hladno. Boga mi hladno, stepeni je malo. Kao 12, ali sigurno i manje. Da, bilo je dobro dok smo bili na suncu, a sad je zašlo sunce za kuću i... Da. Bosanski kaže, spava mi se nešto. Gde ćeš bosanski sada spavaš, šta ćeš noćas da radiš? Idi lezimo, ajde. Zorica Kontić za dragu Milicu i njenog slobu, veliki pozdrav iz Nikšića i Stare Varoši iz Nikšića. Veliki pozdrav Zorice i hvala vam što ste sa nama na live. Lola kaže, bosanski idi lezi, pali live. Moja kaže, a gde je Smiljka, koji grad? Smiljka je u Torontu. A ide valjda na Floridu da 6 meseci da sunče kosti. Marko, leti kopa kanale, a zimi čisti sneg. Da se kupaju leti u jezeru kod vas, kupaju se ovi Kanađani, uglavnom ja ne mogu, mnogo mi je hladna voda. U sred leta ledara, ledena je voda, ne može se ugreo na jezero, a kupaju se. Kupali smo se i mi. Bude dana kad je topla, ali generalno je baš hladna voda. Kažu da ne valja ovo Ontario jezero, da je zagađeno, ali Ljudi pecaju ribu, jedu ribu, a da se ne okupamo, ajde. Bosanski, gde ti je žena, šta? Max Payne, kakve su plaže? Fantazija ovdje kod nas. Peskovite, kao da si na moru. I bolje. Svitan onaj beli pesak. Evo Marko nek potvrdi. Nijagara reka toplije od jezera, evo, kaže Marko. Nego nezgodno ako uputneš u tu Nijagaru je reku, ako te povuče, brzo ako ode ti. Bez bure to, preko vodopada. Odu u jezero. Moj kanal, pozdrav iz BC-a, ovde 20 stepeni. Veliki pozdrav, svaka čast nama, Boga mi hladno. Evo, krenulo je ovo već. Rada pita Bosanski gde ti je žena kad si na live-u. Bosanski kaže ustajem rano ujutro, a live ne može kad žena dođe kući. Ne da žena. Nema nikog iz bratskog Halifaxa. Nema. I pita Bosanskog što ne može. Smiljka kaže pa i ovde je umanjen dečji dodatak kad imaš velika primanja. Pa da. Ali ovi kažu u Srbiji ako imaš stan, imovinu kao ne da primaš, nego ako imaš imovinu ne možeš da dobiješ dečji dodatak. Vjerovatno ako imaš stan, ako iznajmljuješ, onda možeš, pretpostavljam. Tako je neko napisao, sad da ispravite ako nije tačno. Kaže, ovo leto je jezero bilo pretoplo, pretpostavljam, ja ne znam. Nisam
Smiljak, kaže Smiljka, tako je, sunče kosti, stare kosti. Pa ja, Bog da prosti, pa i ja isto kažem kad odemo da se sunčamo, ja kažem samo koske ove da osunčam da mi dođe sunce do kosti da ugre. Alan Meksikanac se vratio, ako ga neko prati, nije reklama, samo informacija, dobar je lik, prikazuje svakodnevni život u Meksiku. Dobro, dobro. Aha, Maja pita Smiljku u kom je gradu u Floridi. Ali nije bila pitanje. Smiljka, kaži Maji, našoj familiji, u kom si gradu na Floridi. Pola sutra live, nemoj da zaboraviš, ma ljudi se kupaju u Ontariju bez problema, jeste. Ukoliko sati, 3:30, po tvom vremenu, da. A kakav vam je kao Toronto, kao grad je džungla, kao svaki veliki grad? Meni jeste džungla, baš mi je gluva soba. Ne, nego gdje su oni indijanci sa jeftinim cigarama, skupe pljuge ubiše $15. Pa ukucaj Six Nation 40 i naći ćeš. To je od Toronta, pa bliže nego nama, jel? Nije? Pa dobro, uzmeš više. Nađi me na Instagramu ili na Facebooku i pošlju ti lokaciju. Isplati da voziš. Da, ali isplati ti se voziš ako je boks ovi što mi pušimo $17,5. I na 5 bokseva dobiješ jedan gratis. I Bojan je probao cigare, kaže dobre. Mislim, dobre. Kosovski kaže Milica Jovanović, ovdje možeš da imaš šta hoćeš, deca imaju pravo na dečje. Ako imaš manje primanja, imaš substitute financial assistance for families to help you pay for a licensed child care cost. Šta mi napiše Slavice? Da, pa da. Dedeji, u Srbiji ako nemaš decu, ne možeš da dobiješ dečji dodatak. Daj, nemoj zezaš. Nemoj da zezaš. Gluva soba, rekla sam, ma nemamo auto, ne priznaju dozvoli se, pa ne priznaju, da. A što ne polažete za čas, a nemate auto? Pa dobro, polako, šta da ti kažem. Pa dobro, uštereo si onda ti dođe na isto, ne trošiš gorivo, ne plaćaš osiguranje i taman onda za cigare imaš. Kad kupiš auto, onda po cigare. Kupamo se sa Ontarija je jezero strane, ali da upravo ste kad puste elektrane i čiste reku od samoubice na vodoparima ume da bude nezgodno. Na reci bude nezgodno, pa da. Ako može preseliti se u kuću, nemoj da se prehladi. Pa ne može, ima ovde kablova, ako isključimo sad internet, dok pređemo, izgubit će se, da. Tako da, Sljedeći live će da bude. Gotovo, da, ovo je posljednji iz prirode. Da. Dobro, kolega youtuber u Bosanski. Smiljka kaže, pa u BC je 20 stepeni kad su 3 sata iza nas. Bilo je ovdje toplo pre 3 sata, pa jes. Da. Zoran Zoki kaže, bilo šta da imaš na svoje ime od nekretnina, ne može se dobiti dečji dodatak. To sam i pretpostavila, da. Max Payne možemo mi i da sačekamo, slobodno pređite unutra. Bojim se, izgubit će se internet, pa ponovo da krećem live, onda se smorem i... Aha, Smiljka kaže u Sunrise, negde na Floridi. Bosanski kaže, je li rekla Smiljka gde živi? Rekla je živi u Torontu, a ide u Floridu na Sunrise. Bilo sam fazan u redu, pa ne znam šta ti kažem, mislim to ti dođe jebi ga, jes kupi $15, no. Serđo kaže, Smiljka, reci, možda smo u komšiluku. Nešto je rekla Sunrise. Evo je Olivera, ljudi, šta je sa vama, dečji dodatak je ovdje zavisi od toga koliko zarađuješ, koliki je mortgage i tako dalje. Nijedna familija ne prima isto za dečji dodatak. Ma dobre, Olivera, to i pričamo. Ja ne znam, ne bi se složio baš sa tim. Pa ima koliko primaš, zavisi ti dečji dodatak. Nemoj da zezaš, Olivera. Ali kažu u Srbiji, ako imaš imovinu, nekretninu, ne možeš uopšte da ga dobiješ. A ovdje možeš da ga dobiješ. Imam nekretninu, pa to ti saberu, oduzmu koliko primaš i tako sve. Maja kaže, hvala Smiljka, Sunrise je blizu kojeg većeg grada, pretpostavljam? Blizu Sunseta. A to je opozit od Sunseta. Bosanski kaže, zapaliti Slobodane, nisi dugo. A ja baš tebe da čekam da mi napišeš komentar, ajde, kasiš. Majo pripada FT Kauderdake. Eto. Možda Ford. Pomenuo si drugi YouTube kanal, pa sam došao i zapratio. Hvala i mi vama, dobrodošli. Dobrodošli, ne znam ko nas je pomenuo, ali hvala puno. A Fort Lauderdale, aha, okej. Je rekao, Smiljka otišla u Nemačku. Po ovom nazivu FT Kaudar je rekao, ode žena u Nemačku.
Pita Kabos koji kanal ih je pomenuo. Lola si, ko drugi. Pa Lola ili bosanski, nema ko. Ili Anunnaki. E pa da, Anunnaki mi napravio short. Jeste. Hvala kolezi. Ma da. Ne mogu. Lola, je li ovaj moj kanal tvoj pratioc, pa nas zapratio? Si nas ti spominjao pa nas zapratio ili o čemu se radi? U Njemačkoj je hladno, kaže Smiljka. Pa ja rekao, kako si krenula pišeš ove nazive, onda smo mi do Nemačke. Zoran Zoki kaže, ja primam dečji dodatak kao samohrani roditelj. Zorana, jel bi bilo nekulturno da te pitam koliko dece imaš i koliki ti je dečji? Ako hoćeš da kažeš, baš me zanima i... Ali je li on ovde ili gde? Ne, dole u Srbiji. Aha. Ako bih hteo da kažeš ili recimo koliko primanja imaš mesečno, ako je neumesno i nekulturno, nemoj. Ali baš me ovaj zanima. Da, mislim, reci za 2 dece, ajde. Ovo za koliko misliš? Ne za dvoje, pitam čovjeka koliko ima A dece. može neće kaže. Pa da, eto, ako hoćeš, ako sam nekulturna i preterujem, kaži, nije problem. Serđe kaže hvala kolegi Pantiću, Branko kaže ne, ja mislim da je Uljez iz BC-a. Olivera je bila u Fort L. Kako? Lauderdale. Pa tako nešto, Lauderdale. Ne zakreći se, nego gledaj tamo. Emulsion for oiled skin. Ajde. Emulsion for oiled skin. Ene veverica. Jo, nemoj. Oil Oiled skin. Skin. Yes. Lauderdale. Emulsion for oil skin. Olivera kaže bila je u taj Fort L i nije oduševljena, kaže ispod proseka, sorry, dobro. Maja kaže ok, hvala, moj kanal kaže onaj drugi su nas, dugo ih pratio i Slobu. Super, hvala što si pratio i Slobu i nas, ako ćeš da zapratiš, hvala. Evo ti, pogledaj, pa ovo ima više nego ja. I jao, što me seku u leđu. Šta ti je? Gore višnje. Šta sad gore višnje? Tu, joj, si izvinjam. Znate Nemoj, ispuštam zvukove neki, jao, kako me boli čoveč. Kaže, gluva soba, nama je ovde sa 2 dece, 7 i 4 godine, $1.540. To je strava. Ja za moje jedno dete imam $200 dečji dodatak. Super strava, sedite tu gde jeste. Chat GPT, kaže Matrix. Matrix, falio si nam do sada. Dečji dodatak, ne smije se posjedovati nepokretnost osim stambenog prostora u kome porodica živi, koji ne može biti veći od sobe po članu domaćinstva uvećan za još jednu sobu. Čekaj, to za Srbiju Matrix? Pa za Srbiju, da bre. A onda nije, onda nam nisu rekli da je tačno ovi. Kaže Lola, evo reklamirala te, pa i tebe reklamirala, i tebi. Sabos kaže super, hvala im. Smiljka kaže, ma teško pisati na malom telefonu i koristim dvojezično sa puno grešaka. It's ok, Smiljka. Ništa, Smiljka, ti si super. Reklamirala, ti se buniš, ne bunim se ja ništa. Ti si se bunio. Ko je rekao da se ja bunim? Ti si se bunio. Ma on se uzvezdio. Ma da. Portal je po Vuku. Lauderdale. Po Vuku. Da li znate da su popovi najbogatiji ljudi? Sad ne znam je li ovo dvosmisleno pitanje? Ne znam da me ovaj naš ovde nije, ne znam. Pa ne znam. Olivera se smeje, Sloboda obrati taj jaknak. Gde si kupio? Kaži sad. Kupio sam je u prodavnici. Dođi ima. Posjećemo Milicu da ti kupi. A daj, šta ti je bre, pa lepo pričaj u prodavnici. A ne znam, kažeš kupila mu žena za poklon za Novu godinu. I ja kažem tako je, srce moje i ove godine ću ti kupim novu jaknu. Kupila sam ovde na Nijagari, ima onaj outlet, veliki ima video iz njega. Iz tog outleta kupila sam i njemu i Bojanu isto. Ali Bojana nisam bila još da nosim. Kaže, dobra jakna, isto tako vari da se nosi ruski gopnici. Ima kapuljač, ali ne može se skine kapuljač, ali dobre. Ono kao vindijak. Vindijak. Podstavljene i... Postavljena. Nije, pa ne može bude postavljena, nije sto da se postavi, nego podstava. Podstavljena. Pišite u komentarima kako se kaže.
Zoran kaže, ima 37 godina, ima sina od 7 godina i ćerku od 9 godina. Mesečno prima za dvoje dece 11.700 dinara. 100 evra prima. Ni 100 evra. A u Kanadi, pretpostavljam da oboje rade, čim ne mogu oko dece se snađu, primaju koliko? $1.540. Pa dobro, Kanada. A dobro, ali kažem, čovek je samohrani Da, roditelj. pa, šta da kažem? Pa ništa. Ukulele. Olivera kaže, pa naravno da ne pričaju onako kako jeste, nego kako njima odgovara i da se pljuje po Srbiji, ljudi preteruju. Znam, Da, ima i takvih. Ima. nisam znala da si u prodavnici. Pa da. Pozdrav svima, uživajte i dalje, vidimo se u nekom drugih live-ova. Hvala Ana što si bila i laku noć. Laku noć. Gde si Lola, kad će validna lista, tebe čekamo. Lola kaže ide lista, Marko kaže slobo popi nešto po lista hitnu. nema, mora da se ispravi ovo nepravda. Bojan kaže, kuku Zoki tu nema ni za školske knjige, pa da. Ode Ana, ajde Ana, kokošci, idi spavaj. Good night, Ana. Smiljka kaže, ovo Oliveri kaže, sve zavisi, ja imam XU community u divno naselje, plaže, peščane, divne. Ako Milica dođe, može da snimi video da vidite kako se živi među našim ljudima. Može. Koliko je za 7 dana tu da se izrenta nešto Smiljka? Ajde, stvarno. A da se bude blizu plaže. Da. Olivera kaže, zato moje dete koje je rođeno ovde prima $200. Pa da. Luva soba kaže, ali radimo za minimalac, jebi ga, da imamo veće plate, smanjili bi oni nama deči. Pa to jeste. I onda vam uzmu verovatnu rentu, ako ste u Torontu baš, i onda to je taj prosek. Ja nisam, za dvoje dece mi je maksimalno bilo 600, ma nije 600, $550 maksimum, kad su oboje primali. Sad samo Jovan 200. $203 i to je to. Spava na glasanje, u kojoj vreme šlaju, Gordana Šućer, ovi ljudi ništa ne rade, zato imaju toliko podatak, sigurno su na pomoći. Nisu na pomoći, sigurno. Ako su došli pre godinu dana, nemaju rešen status, tako da ne mogu da budu na pomoći. Pa dobro, ne možda kažeš sigurno. Pa rekao čovek da je na minimalcu rade. Mislim, ne znam. Da. Ulazimo sad. Niko ne plije po Srbiji, nažalost, kaže se istina, tužna je istina. Dobro. Smiljka nas poziva kod nje da idemo, neće ti kaže kolika je renta. Smiljka, pa to je još bolja opcija. Pa da. Smiljka, kad ti ideš na odmor? Da izboksujemo i mi neki dan. Da. Kad je najbolji period da se dođe tamo? Jeste. Serđa kaže, ljudi pazite sad ovu ironiju, napravi Lola listu, opet sebe stavi u top najgori. Pa moguće vrlo. Kaže Olivera, odlično, Milica snimi pa idemo u Floridu. Ima Smiljka sobu za nas, kaže Oliveri, ne lupaj gluposti, Ćaci ti je gore kod Skupštine Srbije, ti je jedna velika sramota od kriminala i korupcije, nemaš gde sve korporativno. Ako ja moram da ti kažem ko ima 23 godine, onda se ubi. Dobro, Branko, malo, dobro. I niko ne pljuju Srbiju, nego ljudi koji je vode. To se slaže. Ova lista će ih pogoditi, možda se čak i zavodim sa nekim, ali nema veze, ja moram reći istinu. Lolo, ja se slažem, prihvatam kakav god, da je istina tvoja je. Nećemo da se zavađamo, taman posla, ako si mislio na mene. Ali da se kaže otvoreno, bez uvijanja. Ne idemo na fizičke osobine i na fizički izgled, nego ime kanala i to valja, to ne valja. I u brk. U brk sve, Lolo, kao onaj tvoj brk na masci. U masku. U masku, sve bez maske. Olivera pita Smiljko, jeste to pozvali sve nas? Luva soba imamo PR status, došli smo sa PR karticama, ovde 5 godina smo radili na papirima. Eto, super. Nek ste vi završili. Jeste, to je mirni, bar ste na sigurnom, eto, nema da se stresite. Franko, sve si pravo, Smiljka kaže u novembru idem do kraja aprila. Morat ćemo Smiljka da, evo vidiš kako me leđa bole, ja to moram da osučam. Bar 7 dana, 8 sati na suncu. Da. Drugačije ne vredi. Boga mi.
Milice, si pričala sa nekim od starijih iseljenika. Je li neko spreman dati intervju? Stariji ljudi znaju biti jako zanimljivi, pogotovo ako su dugo tu, a i mlađi ima zanimljivih. Matrix, to ti je mač sa dve oštrice sa starijima, ili će oni da kažu da krenu da kukaju da ne valja ništa, da im niko ne bi došao. Ima onih koji su realni, ali uglavnom oni kukaju da nije dobro, ali su još tu i sve planiraju kad odu u penziju, vratit će se odakle su došli, ali svi su još tu i dalje kukaju. Tako da nisam pričala ni sa kim, ali je to mač sa dve oštrice, a moglo bi da porazgovaram, pa eto sami i da shvatite iz njihove priče. Ja mogu da ih navedem i da ispitam te neke glavne informacije, pa da se vidi da li je stvarno toliko loše ovde ili ne. Maja kaže, familija, otiđite kod Smiljke malo, na Floridi je svuda lepo, iako lično volim Sarasotu, Bradenton, Tampu i tu stranu. Hvala Maju, ako hoćeš i ti sa nama. Familija, povešćemo i tebe kod Smiljke. Da, ajmo. Evo, Smiljka se smeje. Tampa Bay. Branko kaže, ne Milice, nego ljudi ovde kažu svoje iskustvo, kako preživljavaju Srbiji i onda se nađu pojedini koji njima drže predavanja kako je sve super. Pa onda kaže Olivera, Branko, ne zalazim u politiku, za mene si dete, pa to što si rekao ne uzimam zdravo za gotovo, samo zbog toga što sam duplo starija od tebe i veruj mi prošla šta. Mislim, ja se slažem i sa Oliverom i sa Brankom, samo hoću kažem da je možda Branko malo, ja se slažem sa Brankom sve, samo se ne izražavam tako, da kažemo, grubo, a razumem i Oliveru. Ali sam više recimo na Brankovoj strani, zato smo i došli u Kanadu i ne vraćamo se to. Dobro, ali realno ima i ljudi kojima je dobro. Pa dobro, to Koji jest. dobro žive. To je ono manjina, velika manjina, šta će. Pa da. Nama nije bilo dobro, nismo mogli. Evo, Smiljka kaže, u slobodnu sobu 2 osobe mogu da stanu, dobro. Možemo mi i 5 da se nabijemo, šta nam fali? Stanemo mi svi sa live-a, ovi nas 119, koliko nas ima. I vi 119, ko će da ide s nama na Floridu, neka udari like koji je zaboravio. Inače, nema ništa Florida. I javite se u komentare, inače propade Florida. Evo, Smiljka kaže, ja sam starija i ne kukam i ne vraćam se, eto. Pa ima, puno smo ljudi pričali na Nijagari kad je folk fest i nešto, ljudi isto kažu okej, šta. Srpski koren je, a gde ste gluva soba fazon, oni su u Torontu. Kaže, ja ovde imam po detetu oko $260, plus najmanje je oko 200, plus na najmanje još oko 200 dodatno na disability. Ali da, pazi, ti si druga provincija, ovo je druga provincija. Vama je niža satnica rada, vamo je viša. Mislim, ja sad pretpostavljam te razlike. Ti dobro zarađuješ, oni su na minimalcu. I ja na malo doprinosi kući, znaš. Međutim, imaš više dece, ali opet ja mislim da najviše zavisi od provincije. Evo je Nelita. Kako znam kad treba da se uključim? Bravo, Branko, sine, svaka čast na komentarima, svaka ti je sine kao u Njegoša. Jovan Jocić, pozdrav svima, Milici, slobi, kasnim, ali opravdano. Ja ne znam koje je opravdano kašnjenje 4 sata. Jociću. Jovane Jociću. Jovane, kao moj sin. Ajde, baš da vidim koje je to opravdano zakašnjenje od 4 sata. Ovo još opravdanje sigurno nisam čula, ali sam otvorena da ga čujem. Marko kaže, mi kad smo došli i otišli... Mi kad smo došli i otišli, sad se javim papir. Mi kad smo došli i otišli. Ne mogu da ukapiram. Marko Dukić. Pretpostavljam kad su otišli, kad su došli ovde pa otišli opet dole, da se jave familiji, pitali šta nam treba, lepo se razišli. A mi kad smo došli, otišli smo se javiti, da se javimo familiji, pitali na šta vam treba. Pitali nas šta vama treba, lepo se razišli, nikad se nismo više upoznali. To je najbolje. Šta će? Ne mogu, brate. Da. Se iznervira, morat ću popiju nešto. Nemoj, molim te. I onako si lud dok si bio gladan. Ivana Radonjić, predivni ljudi, divan video. Veliki pozdrav iz Austrije od jedne Crnogorke koja te rado gleda. Hoćeš da ti napravim i englesku verziju? Napiši. Samo da kažem, Temi nam je se vratila. Došla nazad, Temi. Dobrodošla. Ivona, dobrodošla na live. Drago mi je da si tu, mislim da se prvi put javljaš i veliki pozdrav za tebe i što si Crnogorka, tako da, i završi nam poruku. Kako to, šta to, preko veze? Preko veze. Crnogorska veza, ja. Pa kako si mislio? Smiljka kaže, išla sam u Sarasotu 8 godina, ali je zimi, toplije more na mojoj strani, golfska struja. Zoran Zoki kaže, ali radim u pekari 16 godina i zadnjih 6 godina sam postao šef smene i plata mi je 1100 eura. Ali to dovoljno? 1100 eura.
I hvala ovima koji Ma ne tapkaju znam, srce ne sa znam strane. ništa. Hvala vam puno. Maja kaže hvala od srca, Micika familija ode tamo na gotovo, već nema ništa svoje. Dobro, dobro. Branko kaže hvala, verovatno Neli. Temi, ćao, dobrodošla, dobro si nam došla, Matrix. Ako su umirovljenici, sigurno im nije lakše, nije loše. Sad ovaj ko mora raditi ima svakakvih iskustva, ali u svakom slučaju je na zapadu bolje nego na Balkanu ako imate posao i stalno boravište. Jeste. Gospođo, Branko je mladost i na njima je budućnost, kaže Nelita Oliveri. Mladost odlazi, nažalost. Niko se ne vraća. Svi smo došli iz milion različitih razloga, Bože moj, jeste. Da. Evo Temi, evo i mene opet, dobrodošla Temi. Kaj sam propustila, svašta nešto. Nikaj. Ali smo otvoreni za nove teme. Svašta i ništa, generalno standard. Pardon, kukam za boljim zdravljem. A sad je toplo i ovamo, dobro, sad Maja i Smiljka gde je toplije. Bojan pozdravlja Temi, ćao Branko Ristić. Toplo. Ma nekim ljudima ne treba objašnjavati, drugarice. Tako je Branko, Kabos, fala. Kabos kaže, Branko, nećemo detaljno, ipak nije vreme ni mesto, ne zameri, naravno da si sve u pravu. Bravo, Bojane. Da, Bojan zna to isto sve. Tako ide Kabos. Jovan Jocić, ja vidim već neke ninja. Pa učiteljice Viruščić, ozbiljno, ali je to kratkog daha, to kod mene. Nisam spavao 2 dana, čvrsta volja, krstivoja. Pa nije ti opravdanje. Biće ti neopravdano. Jao, Jociću. Znate, naravno da nije, nego eto, pogodi me to jer znam dosta ljudi koji se bore, ne ide, a onda takvi pojedini zajebavaju ostale. Probajem, kaže, za sada odlično, ali ne sam mnogo da hvalim, da nek počnem da radim, 12 sati dnevno je smena. Branko, sve te razumijem, ja sam pobegao odatle, ali nećemo o tome. Sjeređe Maja, ja sam malo južnije, Nepals. Ma naravno, aj slabo jednu čašu vina. Evo, Maja, approved Nepals. Maja familija, ja moram da idem na 2 minuta. Idi, ajde. Skini mikrofon. I on kaže udari minus. Udari, boga mi, opasan minus. Opasan. Sergio. Napas. Mi bi Sergio ovako malo dodemo turistički, ne baš da radi. Morat ću, Branko, ne vredi, vidiš da mora se ne vredi. Udari minus, Naples i divan, I love it. Vidjet ćemo, ne znam. Temi kaže, bit će baš intenzivno, ali verujem da ćeš briljirati. Da. Ja koliko sam razumeo, Bojane, ti ćeš da radiš. Ne znam kako si ono rekao. Pola meseca radiš, pa uglavnom imat ćeš dosta slobodnih dana, ali kad se sabere i oduzme, to je to. Marko kaže da se slaže sa Brankom, Kabos, obucite bar zimske jakne, pa morat ću. Zimska prijatelji, zima Bogu mi dolazi, nema. A ovde to ono naglo, nema, što kažu, iz papuča u zimske čizme. Znate, napojena do čeka. Ne znam da li da putuje, kako ti ideš, Sergio, ili idete avionom dole ili kolima? Ako ideš kolima, baš mi napiši koliko puta izađe. Znate koliko ste već u Kanadi? Pa ja sam došao u novembru 2014. A Milica i deca su došli 2017. Bojan se zahvaljuje Temi, Maja kaže gde ste zaposleni, Serđu, koji sektor, Marko Island restoran. Otišao je da radi, pa ona kaže da nas prati samo od početka, ali niko da napiše komentar. Čekaj naš znak pa da svi idu na Floridu. Aha. Jedno iznajmimo avion, ceo.
On kaže, kod nas je bilo zahlađenje, sad se već vraća u jesen, da. Temi, bilo je super, bilo je sunce i bilo je, ne znam, oko 13-14 stepeni, ali ono kad si na suncu baš je bilo dobro, sad je da, ono, zalazi već sunce i ne znam da li ima 10 stepeni, a? Pa kao 12, ali... Kaže 12. Nije problem, nije toliko hladno, nego duva vetar. Eto, to je Gde to. duva vetar ovdje? Meni promaje hladno. Ja kad odem, čim se sklonim da njemu odmah vetar u glavi. Ivana, Praviš mi zakon. je li ovo prva poruka, dobrodošla na live i hvala ti puno što nas pratiš i A ne, podržavaš? Ivona. Ivona. Pa iz Crne Gore, tvoja veza, smo malo pripremili. Aha. Iz, dakle, beše Nikšić. Svi mi slajove spremni za naš grubni let na Floridu. Samo još čekamo da vi kažete pakujte kofere. Može. Budite spremni. Čekajte. Ma za Kanadu i da razumem tu hladnoću, ali Srbije je bila prošla nedelja ledeno pa na. Dobro. Slobiš koja je temperatura. Divni ste kao i uvijek, širite pozitivu i osmih. Boga mi smo se malo sad smrzli, ali dobri smo, dobri. Morat ću malo da popijem, ne vredi. Sjeđo, hvala, verujem da vam je lepo, energija Florida je prekrasna. Selimo se unutra. Ne možemo live da selimo, sad ćemo još malo i... No. Ne mogu prekinuti to, poslije ti nerviraš i onda trebam ja da imam energiju, da budem pozitivna, a ti kad... Ne, misli sljedeći ti pozitivno i onaj. Sljedeći live. Jeste. Imali smo energiju od jutra, smo bili ludi skroz, ako je Ana na live-u još neka piše kakvi smo bili jutros, ona zna. Ljudići, dragi, nemojte onda još dugo da se mrzavate napad. Da, i htjela sam da vam kažem, zaboravila sam kažem svi koji ste pisali komentare na ovom posljednjem videu. Šta da vam odgovaram? Hvala vam puno na lepim rečima, rasplakali ste me. Ja sam ujutro čitala komentare i plakala. Nisam plakala kad smo dočekali Bojana, ali kad je izašao video jesam. Hvala vam puno, nisam nikom odgovarala šta da kažem. Udarila sam vam srce i like, hvala vam svima. Jedino sam odgovarala Bojanovim kumovima i prijateljima i rodbini. Eto, ako su uopšte pročitali odgovor, čisto da znaju. Ovako, inače, stvarno, hvala vam svima na lepim rečima. Ne znam šta bih rekla na to, ali ste dobili srce svi od mene. Sever Boston Area, Naples gorivo i polovi možda 150-200, šta je to? Aha. Koliko košta? Dobro, to je ok. Stinije nego za naš četvrtu. Smilja kaže morat će traži smeštaj kod suseda. Kad se mi svi popakujemo, ona će morati da... Jadna žena mora da se seli. Da. Na plin se grejemo. Da, na plin. Na plin, da. Gordana pita kada doći u Floridu, koji mesec da nema jačih talasa i da može normalno se pliva. Kažete mi na to, mislim na ovaj live da prekinete, jer ubit će vas hladnoće i ti si nas rasplakala. A dobro, to mi je i bio cilj. I sebe da rasplačem, ali nisam, eto. Dobro, šta sam htjela da kažem sad? Dobro je dok ste se rasplakali, znači da smo svi još na istim talasnim dužinama i da nas pogađaju iste stvari i da, eto. I hvala vam, eto, svima još. Ana kaže iz Srpskih korana Canadian Life, tu slušam vas. Vi ste ustali od ranog jutra s tako pozitivnom energijom, Milina mi je bilo počeo dan sa osmihom uz vas. A jesmo, sa Anom smo se jutros malo preko poruka. Sad ja ne kucam više poruke, ja snimam glasovne i ona kaže, pa vas dvoje ste ludi. Treba odmah da počnete live, ne da čekate 2 sata popodne, baš smo bili jutros raspoloženi. Smiljka kaže, ja nisam mogla staviti komentare na doček Bojana, pa sam vam poslala poruku u Messenger. Ali hvala puno, Smiljka, videla sam sve poruke, nisam stigla da odgovorim, videla sam Smiljka i hvala ti. Hvala. Emocije kardio, džinđirinđi, pa da. Malo češće snimajte shopping u marketu, to su mi omiljeni. Pa drago mi je, eto, baš ovo. Mislim, ja ono kao uvek, mada sam i rekla, baš me briga da li neko hoće da gleda ili neće, da li ima preglede, rekla sam snimaću, jer dosta vas traži, neki ne vole, neki nas kritikuju, samo snimate što kupujete, koga to još zanima. Mislim, oni odgledaju video pa ga napišu šta to snimate, koga to još zanima, ali odgledaju i sljedeći isto to napišu. Ili napišu gluposti, pa onda odgledaju sljedeći video sličan gluposti i tako. Da, ali hoćemo, ja volim, pa mi sve i snimam šta kupujem, tako da eto.
Gordana talasi na Floridi nemaju veze sa vremenom, to jest mesecima u godinu, već sa vodenim strujama koje nemaju mnogo logike i povezanosti sa vremenom. Hvala puno, Majo. Svaka čast za najplemenitiji gest prema zemljaku i emocije, radost, sreće, skidam kapu, takvi smo svi Balkanci. I jesmo, i jesmo. Maja kaže, može se plivati skoro uvek prepodne. Sumnjam da se ikad na Floridi može normalno kupati, ipak je to okean, stalno veliki talasi, ali ako je dobro živeti na Floridi je cele godine toplo, osim ako najde neki uragan. Serđo kaže, i onda krenuli da snimaju to isto, ovi što nas pljuju. Pa da, tako, bravo, Serđo. Kako su mi rekli, svaka ti je na mesto kod Njegoša. Jeste. Milica se uvijek iznenadi koliko je ljudi kopiraju, da kažem I da da je je, kopiraju. evo, 101 na live-u, da vam kažem, meni je Slavo uvek govorio, ti si influencer, trendsetter, ovo, ono, ja kažem, daj bre, Slavo, ne pali se, tako ja ujutru idem u Bade Mantilu da pijem kafu, sva nikako vam kao meni priča, ti si influencer i trendsetter, ja kažem, daj bre čovječ, mani me se, pusti me da pijem kafu, bre, idi mrsi svoju politiku. Međutim, kad sam ja videla neke videe u skorije vreme, ja ću da kažem za sebe, znate da je mene uvek sramota i da sam skromna, što se mene tiče same, ja sam influencer i trendsetter. Samo da vam kažem, evo zapamtite šta sam vam rekla. Ko razume, shvatit će. Tako da, i nemoj više da mi u 7 ujutru govoriš da sam trendsetter. Znači da se uzvezi. Da. Pogotovo onom bade mantilu, imam neki bade mantil koji mnogo volim. I spremim ga da ga bacim i ja ga sutradan operem i nosim ga opet. Ima neke rupe silne po sebi, ali ja ga volim. Ne mogu da se, imam još 2 nova, ali ne mogu. Kad on meni kaže to me trendsetter i influencer, ja kažem strava. Samo da me ljudi vide ovako, znaš kako bi bila trendsetter. Neočitano posao. Da. Tako da, ali sad za sebe kažem da sam trendsetter. Za ovaj influencer i entrepreneur, sad kaže Bojan, kaže, hvala svima, Bojan je Kavus, to jest čovek iz videa. Da. Poslednji, hvala svima na divnim komentarima, bilo je i plakanja, ali to nije za video. Ja polno ne ubruse, mene videli ste, ja ću da se zarozam, međutim Bojan me je tu krene pa ga malo vratimo, evo ga Serđo, $5, hvala puno Serđo, da si živ i zdrav. Hvala. Sad će da uključe i oni monetizaciju, da. Hvala ti Serđo, puno hvala na Malo kasno. Da. Mikrofon moguće da je prazan. Ali kaže kad ti jaknu dotakne, verovatno kad pomereš ruku. Aha, moguće, da, ma da, ja ga non stop ga pomeram. Tako da je, da, počela sam pričam ovaj dirljiv moment, tako da je Milica mislila da će da se zaroza, međutim Bojan me je prestigao više puta i potrošio mi ubruse. Tako da nisam imala opciju, nisam imala taj luksus da plačem jer nemam čime da brišem nos. Gore vreme nije garantirano do marta, bude vruće i u novembru i decembru, januaru, može biti hladnije, nije zima. To je najvažnije, talasa imaju, nema uvek, može se plivati. Ivana kaže, ja sam Podgoričanka, molim vas, ne prestajte sa vlogovima, već sam počela planiram da vam dođem u postu kad vidim vaše avanture, ostanite zabavni i pozitivni. Hvala puno Ivana, nemamo u planu da prestanemo uopšte sa vlogovima i snimanjem i dođite nam kad god ste tu, dočekat ćemo vas raširenih ruku, što imamo mi, imat ćete i vi. Nikakav luksuz, jedan sasvim normalan život kao što i vidite na videima. Da, ne planiramo videa, jednostavno snimamo ono što nam dođe i ono što radimo, kako ide život i čime se borimo. Matrix kaže, jedan je original, svi drugi su kopije. I ja se slažem i kažem, evo, znate, ja sam skromna i sve, ali sam trendsetterka. I Bojan kaže, jesi Milice. Hvala Bojane, jesam. Slobo vidovita Vangla, ali napisala je Vangla, predvidela do kraja oktobra 8.000 i šta se dešava, stiže i pre kraja. Dobro, vidite to tamo Vanga, malo podesiti to, nešto nam se ne uklapaju. Vidovita malo nam, ali nije ni bitno. Ti meni porisi da ja imam dobre subscribere i da ste vi svi dobri i divni kao što jeste, a lako ćemo mi, brojevi su samo brojevi. I nek si ti sa nama stalno, eto to je. Slobo ima dobar humor i like. Dobro. Jeste. Maja kaže, jesi Micika. Temi kaže, čiji vide i ko se usudio da... Copyrightuje. Copyrightuje. Boga mi da... Udarit ćemo strajk. Da, udarit ćemo strajk, da.
Ne mogu da ti pričam, ali zna se. Šta da ti kažem? Slaže se sa tobom u potpunosti. Serđe kaže, negujemo naš jezik. Dobro. Sve je to normalno, pa ne znam. Sve je to normalno. Lola se naju i zaspa, verovatno. Kaže, Temi na Serđi što je stavio donaciju, kaže, neće čekati ni sekund. Slažem se. Bosanski zove Lolu, Smilja kaže tako, ja kažem što imam, ja imat ćete i vi na Floridi. Može. Temi kaže i vi sa nama, nego šta, tu smo mi i vi budite divni, takvi kakvi jeste i... Kaže, Marko, treba da odemo u Nijagaru da snimite video, prelepo je ovo doba godine. Čula sam, imamo neke planove, moramo ja i slabo se uklopimo slovnim danima, još nešto da snimimo na Nijagari, tako da... Biće. Da. Biće video, hvala Bogu. Maja kaže, Smiljka, mogu oni i u šatorima onim za plažu. Možemo. Maja, šta nam fali? Možemo, nikakav problem nije. Samo moramo i decu da vodimo, šta ćemo s njima? 7 dana. Pa u šator, što? Šator. Te mi kaže, ama nije fora, ne znam jer samo vas pratim, baci pogled na Martinu i Vladu, dajte neki hint. Pa isto ono koji prošli put, nego isti stil oblačenja i tako te neke fore, pa... Ma nebitno da raspravljam priču, prošli put sam što kažu pojela ono što se ne jede, pa tako da ne spominjem opet. Moraš da se javiš Milici ovako Privatno. private, pa da ti ona ispriča sve hitove, da čuješ. Hitove i hintove. Izvaljivali. Kaže, Maja, ne znam gde da kampuju, pa na plaži. Te mi kaže, ja pratim Tekst Live, super su, ja super su, stvarno. Rade, da. Marko kaže, iz Markove perspektive potpisujem da će biti vrhunski. Dobro, Marko, dobro. Marko, jedno ako budeš krenuo sa nama u obilazak. Pa rekao je, treba da odemo u Nijagaru, ne da odete, nego da odemo. Izvini, nisam. Da. Moramo. Mislili smo i onaj kasino da svratimo. Kad smo mislili? Pa pričali smo sa Jelom i Bojanom. Pa to da se kockamo. Ma ne da se kockamo, nego da snimimo. Ali ne znam da li to smije na YouTube. Ne znam. Pa da, možda to ne bi bilo ni snimljeno. Moj kam kaže, ko koga kopira, nisam razumeo, ovde je već sve snimljeno i ispričano na YouTube. Ma nije samo trendsetovanje u pričanju i u nečemu. I u oblačenju, ponašanju, harizmi, faktoru X, u svemu. Nije samo pričanje šta je ispričano. Ma nema to veze, to je glupost, neka nema veze. Nego samo kažem da sam ja trendsetter i to ostaje. Influencer, trendsetter i entrepreneur. I šta još ima ono? Šta još mogu da budem? Ne. Smislit ćemo mi već nešto gde ćemo da kampujemo, kaže Maja. Ja ću morati se vratiti na taj live, definitivno da utvrdim ko je the mole. Dobro, moj kanal je sumnjiv malo da nije bot, ma nije bot. Ko je, Marko kaže, ne treba vi da krenete sa mnom. Pa to i ja kažem, to i ja slabi kažem, nego on ne čita. Marko, bit ćemo u kontaktu, mora, ne vredi. Mora. Goca pita li ima neko renta kuću ili stan u Floridi, za godišnji planiramo. Na plaži nije baš zgodno, patrole celu noć. Bojan kaže, ne, svi smo fini, botovi se ostaju na daljinu, slažem se. Serđo, kasniš dobrih 30 minuta. Rade, evo i kod nas je jesen. Da li kod vas kao kod nas treba da prođe 60 sekundi za 1 minutu? Isto. Neverovatno. Radio, dobrodošao na live. Nema slike, mislim da ste prvi put sa nama, dobrodošli. Napišite nam nešto u sebi, koliko nas dugo gledate, da vam sviđamo, ne sviđamo, odakle nas gledate i da uđemo u konverzaciju. Temi kaže, tako je Kabos, Matrix kaže Idol, Rada kaže Goca, pozdrav. Što me nasmeja Smiljka, gde da patroliraju, ispituju sve i svakoga. I Mogul i kako se kaže onaj tigar? Kako se zove onaj tigar? Nije. Ekonomski. Ekonomski tigar. Ti si YouTube tigrica.
Šta se desilo, Branko, piši, mora da se radi. Dobro. Smiljka kaže, Gordana, ja ne znam jer mi ne smemo iznajmljivati. Aha. Laku noć vam želim i sve najbolje. Laku noć, Zoran, Laku drago mi noć, je da si Zoran. bio sa nama i Drži javi se, se. da. Eto, drži se i ne znam šta bi ti rekla. Ne mogu ništa Da. pametno ti kažem. I javi se, eto, kad smo na live-u ili kad god. Hvala ti puno Da. što si bio sa nama. Maja kaže, ne znam za rentanje, možda Smiljka zna, Temi kaže, sad smo drugarčine. Da, sad si ti podstanar drugarčina. Hvala za drugarstvo, Temi. Jeste, hvala ti puno. Ivona kaže, veliki pozdrav i za celu našu veselu live zajednicu. Spremni smo za sve avanture, blogove i shopping ture. Dobro, Biće dobro. samo da imamo vremena više. Jeste. Jao, šta bi vam se snimao. Franko kaže, slušam, šta god. Jovanka, Širkan. I Širkan samo jo. Ma ne bre taj Širkan, nego ovaj ekonomski tigar, bre. Kako je u Srbiji? Kad ćete za Srbiju? Sledeće godine. Nema ljudi, nema ni problema. Trebalo bi sledeće godine. Zdravlje Bože, neki planovi. Jeste. Skopaj nam neku tamo rupu da imamo Jeste. da... Možemo mi u onaj njegov što kopa tamo da se uselimo. Da, može. Temi kaže, dobro bre, šta biste patike? Temi, moram da te, ne da te razočaram, nego te obavestim da je taj budžet za patike što se tiče ovog meseca otišao u neke bolje svrhe, ali će patike biti svakako. Znači, taj budžet, veru mi, je otišao u bolje svrhe i biće patike verovatno sledećeg meseca. Ne sekiraj se ništa, ali smo morali malo proslediti na drugu stranu. Nadam se da razumeš. Se javimo nego ćemo dođemo posle. Hoćemo, moramo da dođemo, da pregledamo mi da tu inspekcija da se izvrši za to kopanje. Da. Dokle to stiglo, da li to ima frame, da se to sve pregleda i da li je to čvrsto. I u sred one šume da zapalimo. Da. Volim te pita da li planiraš neki dron u budućnosti. Ne, iskreno nemam šta da snimam za sad dronom. Tako da, ako bude prilike, lako je dron kupiti. Mislim, lako. Još te boli? O, bre, pa što radim? Ne, ništa. Nego ne sam lek sad da pijem, pošto sam pila ovaj alkohol, možda posle. Temi kaže, ma nosi kiriki. Veruj mi da je i ti kad, veruj mi, eto, šta ti kažem, ali patika će biti, nema još snega, bit će patika. Nek smo živi i zdravi. Maja kaže, laku noć familiju i svima, čujemo se, hvala puno Maja što si bila i čujemo se. Šteta što nam je propao onaj deal sa sponzorima za auto, ali eto. Ali mi ne odustajemo, mi tražimo i dalje ovdje. Moram samo malo se, ja se izvinjam. Ajde, ja ću. Čujemo se, Rode, a posjeta Azurnoj, alo, Azurna obala. Zamisli neko živi na Azurnoj obali. Wow. Nica. Nica. Ne znam, jedno da idemo preko Nice tamo, kada mi sledeće godine. Kaže, Smiljka, prioriteti su važni u životu. Laku noć Maji, kaže Rada. To bi baš bilo super, još uvijek imam američki broj telefona kod sebe, pa ako hoćete možete se javiti besplatno. Može. Milici, imaš dobre masažere za leđe, 20-30 evra, meni je pomoglo nakon napornog dana. Ma ovo sam samo mišić istigla kako sam otvarala vrata ceo dan. I tačno sam taj mišić koji nikad ne koristim, da li je upala mišića ili istigla, ne znam. Ima direktan let, ja već proverila. Toronto-Nica. Da. Direktan let. Pa onda stvarno iz Nice za Beograd. Matrix kaže, Milice, možeš popiti lek, nisi puno alkohola popila, koliko jutra sam svojevremeno pio brufene i kafetina, ponekad i rasal od kupusa. A vidjet ću, čuvam za pred spavanje, opet noći su me bolela baš i pred spavanje da uzmem. Da ne pijem sad pa da se ne otrujem. A i generalno ja ne volim toliko tablete, stvarno nikakve. Ali vidjet ću, ako me bude nastojilo, morat ću. Ali sad je baš krenulo da me secka. A rasol nemamo. Nemamo još, nismo ni ukiseli kupus. Moramo kiselimo kupus, da li vas zanima video kako Milica kiseli kupus? Teja kaže, evo opet mene, šta se cuga, pa i dalje ista ona čaša od početka live-a. Stoji evo 4 sata, 4,5 sata na live-u, ne mogu čašu alkohola da popijem. Gin tonic, kod mene sloba ništa, ne smem da mu dam i ovako je nešto lud danas.
kakvi su rezultati Mici, neće da je vodim u provod, hoće Mici u provod kako neće, hoću. A rezultati ništa me nisu zvali još, znači srca nema. No heart. Ovdje ja ne smijem sa vama da idem. Sa Milicom ne smijem u provod. Što? Ti je temi i skidaj sa stola. Kad se popne na stol. Gorana kaže, prihladila si leđa, ogrni džemper oko leđa, može se život spali. Ma nije bre, juče sam otvarala, pričala sam na početku live-a. Imala sam smenu puna onih vrata, sam otvorila što su protivpožarna pa su teška. Ne mogu sad do kraja da gurnem jer me boli. I verovatno sam taj neki mišić koji nikad ne koristim. Pa da. Palila ili stegla i jednostavno ko počnete koristiti neki mišić koji niste prekoristili. A ovu smenu baš retko radim. I sećam se jednu smenu kad sam radila s nekim supama, pa moram svaku onu činiju da zatvorim s poklopcem, koji je malo teže se zatvara. Kako sam zatvarala, znači 3 dana me bolela ovde ruka. To je tačno neki mišići koji se ne koriste i onda kad ih preforsirate, Molim, ovaj sa leve strane? više sa leve. Sa leve. Da. Meni je spas magnezijum u spreju, kod mišića nećeš verovati. Ja mislim da imam neki, nije u spreju, ali je tečan. Mislim da imam, doktor mi je prepisao još davnih dana. Nećeš se otrovati, nego neće delovati tableta, ali nisi ti ništa pa nisam. Kažete mi, a ti nisi normalna, svega mi dobro. Mogli i Širkana u Srbiji je prelepo, zar ne predobro, ekonomski čopor tigrovo, da. Azurna ti je Mici vrh celom dužinom. I jao, majko mila, moram ići. Ja moram da se spakujem. Sve nam raste u dvorištu za život bez bolova, samo naprskaj sa round up. Samo ne prskaj sa round up. Ma neću, vidjet ću šta ću. Biofriz ili Voltaren krema, imam Voltaren, imam. Ma nije to strašno, nego me samo saseče pa mi mislite da je strašno. Nije. Evo sad me recimo popusti pa me uhvati. Verovatno udahnem i okrenem se u isto vreme i onda tako se desi. Ali nemamo cigare, šta ima? Evo ga i Ned, good evening everybody, zdravo Ned, dobrodošao. Ponovo. Welcome back. Yes, welcome back, what's up, šta se radi kod tebe? Jao bre. Šta mi je? Ned kaže, you should visit Quebec City, trebalo bi, to mi je stvarno plan i to mi je ono kao najbliže, da mislim nije baš blizu, a jedno 6-7 sati vožnje, ali imamo u planu. Ali on živi u Quebec City? Ne znam. Gde živiš ti, Ned? Čije to pasošte laje, nisam vidio pse tu u vašem mestu, a čuju se. Pa ima, mislim da je od ove komšinice do nas. Ima dosta, ma imaju svi po 2-3. Ima, ali ima i mačaka dosta, ja se iznenadio. I šetaju. Ne znam čije ovo je negde. Ne, ovo je dole. Imamo neku mačku, počela nam dolazi stalno, ali ima na sebi kao onaj, htjela kažem medaljon, kako se zove, privezak, pa piše. Ima tak. Da, broj telefona i onda nazovemo tu ženu a malo pa dođe i uđe kod nas u sunroom i tako legne i jede. Ma da. Izvali se, kao dođe i samo se prostre na sred, onako i leži. Da. I onda samo šaljem poruku, he's here again. I ona kaže, jao, uvek nađe neku foru da pobegne iz kuće. Biofriz je ekstra, pošto znam da su muke i to ozbiljne. Ned kaže, we have one big problem, the gas prices in Quebec City are higher than in Toronto. Misliš na onu mačku u trikovnu? Oni nemaju ništa, samo dete. Evo i baka Durina kuhinja opet je došla, ljubi baka Cmokić, veliki pozdrav i dobrodošli ponovo. Moj kiropraktičar, žena me oporavi za 45 minuta. Ja se bojim, ako je ona stvarno kiropraktik, ja se bojim. Svako ko je išao kao redovno kod kiropraktika, boga mi, pa recimo od 100% ljudi da je 80% kasnije imalo problema s kičom. Sad ne znam da li je vezano, u mojoj glavi to nešto jeste, baš se bojim. Ljudi, nema problema, moram napraviti video kako sam usvojio Bobcat kada sam živio u Americi. Pa trebao bi na malo da pričaš. Bojan kaže, odluk na večer, vraćam se brzo ako se ne smrznete. Ajde, Bojane, mi ćemo gledati. Baka Durina kuhinja, Cmokić svima na čatu. Hvala, baka Dudo, puno. Evo i nema ljudi, kaže pozdrav za baku.
Koga još imamo na live-u, slobodno vikni. Da se jave svi koji su na live. Jeste, nemoj da prozivam. Da. Dajte malo, nam se uključite i vi ostali. 100 ljudi gleda, 200 lajkova, što stvarno nije u redu. Da. Kaže, nema ljudi, nema problema, ćuti kad nismo izginuli od mačke. Pa mogu misliti, to je divlja mačka. Branko kaže, tu sam Branko, slabo si mi aktivan. Branko, stalno pitaš kad će live, a sad si mi se nešto umirio. Branko nema inspiraciju, zabranila si mu da... A ja ne volim da mi... Znaš kako, meni bude neprijatno kad se kada oni se sukobe mišljenja. Kao ja mogu, a vi nemojte između sebe. Kao ja ću to da sredim. I oni otići malo fizička aktivnost svaki dan po 10 minuta istezanje lateralno i ništa nema da te boli. Nemate 40-50 kilograma. To bez kosti, što je živa vaga. Jeli nešto mišići da sitno dodaš. Razumem da neće, ali vežba isteži se. Dobro, Jovane, dobro. Viš kako viče na mene sad kad sam vikala ja na njega, što je Jovane da podvikneš, da. Jeste. Koliko vam je trebalo od početka snimanja dok niste dobili uvete za monetizaciju? Mi smo počeli u novembru. U januaru smo se monetizovali. Znači 2 meseca. Super. Da. Smiljka kaže, ja trošim po 2 litre biofri za godišnje. Išla je kiropraktikaru pa mi rekao da imam super vrata. Ja pre 2 godine operisala vrat. Nikad više kiropraktikaru, sorry. Branko sluša nove ljude, nove avanture i iskustva. Dobro, ajmo svi koji su se pridružili, kliknite like. Kaže vam Ana iz Manitobe. Srpski koreni, Canadian Life. Jeste, zapratite svi koji niste. Fale im možda još 200 subscribera do 1000. Tako da zapratite srpske korene. Malo više od 200. Polako to ide, ali sigurno. Evo kaže, Branko, da li si upoznao Gocinu ćerku? Branko se odgovori. Olivera kaže, kada smo kod mačaka prošlog vikenda spremala doručak i otvorim vrata terase kada ono nečija mačka ladno gleda u mene. Ostala kod nas ceo dan, napravila sliku i postavila na jednoj Facebook stranica. Ali se niko nije javio i tada dolazi svakog dana. Slobo pomeri mikrofon. To ti je sve od Olivere. Stavi na duksericu. Kako ja to nisam vidio, to je komentar. Pa to je posljednji dole. Ja sam čitala sad sve Oliverine. Pa možda je prazno, bre. Branko kaže, nije upoznao ćerku. Jovan kaže, Temi, ovo je Azurna obala, je lepota. Tiho i strpljivo pratiš situation. Sad, test. Proba. Baka Durina kuhinja kaže 5 mjeseci čekala monetizaciju. Pa Baka Durina, vi imate baš dosta subscribera. Ja ne znam koliko dugo vi snimate. Temi, jes, moji koreni su iz... Cenjujem ljude i gledam što pričaju. Dobro se čuje, kaže Smiljka. Mi smo se baš brzo monetizovali za 23 dana. Ali sam svo znanje od propalog kanala iskoristio i uložio u ovaj. A imao si već kanal pre ovog? Je li još ima na YouTube-u? Možemo da vidimo ili... To je nema ljudi, nema problema. Nema ljudi, nema ni problema i snimaju za YouTube. Moji koreni su iz like. To je Smiljka. Jao, Smiljka, opasna si. Dakle, Duda 3 godine snima. Pa dobro. Vi imate nešto 20-30 hiljada. Tako nešto. 23 ili tako nešto. Temi kaže, Branko, ti i ja mu dođemo kod 2 profajlera ovdje. I sve pratite. Ako. Ima ga još uvek. No people, no problems. Pa baš ću da vidim. Šta se tamo dešava. Je li to dok si bio u Americi ili ovdje? Si došao već? Joj. Dakle, Durine kuhinje još malo po 30.000, super.
Ali se nikada nije monetizovao, eto vidiš. Pa da, nema pravila. A čekaj, što nije se monetizovao? Evo, baš sad sam ga našao. Možda je odustao čovjek, ali mislim napiši ako hoćeš, ali ne vidim razlog zašto se ne monetizuje. Evo našao sam Marko ovo što si mi poslao, vjerovatno je za taj neki vodi. Aha, Znaš da pa kad na kuhinja kažeš malo pa 30.000, da. super. Za 3 godine, Da. pa dobro, super, pa dobro, je to je super, super. 10.000 godišnje strava. Ekstra. Ako kaže kad pojedeš kilo soli sa čovekom, ne veruj niko. Ne veruj niko. Ma to da, to si Branko. Ma i posle toga, ma kakvi, ma to nema više pravila, to je do džak. 10 kila na evo. Te mi kaže ja po tatine linije, Delnice, Gorski Kotar ili Pluće Hrvatski. Da. Da li tamo pao sneg tebi? Vjerojatno da jeste, tamo uvijek prvo padne sneg. Nema ljudi, nema problema ovde i ništa se ne dešava, krikic. Te mi kaže baš tako, Branko, treba te mi više, malo je to, no. Kilo nema. U ovo današnje vreme s ovim fast foodom i slanom hranom više. Mora, bez 10 ništa. Jel vam ja ne vičem mnogo u mikrofon, pošto sam hvala približen. Baka puno radi, verujte mi, Smokić, bitno da pomažem drugima. Jeste, bako, i vi ste i mene isto predložili kad sam počinjala i hvala vam puno. Hvala na to. Smilja kaže ja po babine linije i on kaže malo je kilo, sama malo i ja kažem Jovane malo. Današnje vreme sa ovim načinom ishrane, modernom hranom, 10 kila. Evo ga Miko, pozdrav, veliki pozdrav Miko, dobrodošao na live. Valerija, veliki pozdrav iz Pitome Mačve sa desne obale Save. Valerija i Miko, dobrodošli. Jeste vi to zajedno? Jeste vi zajedno? Pozdrav Miko, dobrodošao. Valerija također Marko kaže, od kad sam sebe uhvatio lažu i ne verujem nikom. Kaže, te mi to na minimum onda. Ne, nek bude 10, ajde ono. Da se nađemo tu negde, za sad, za ovo doba. Nema ljudi, nema problema, drugačiji su bili interesi u svetu, a i moje neznanje u vezi CEO deskripcije prepada. Pa dobro. I nas je baka pogurala, eto. Baka nas je sve spominjala i gurala. Nema šta. Baka Dudina kuhinja jeste. Nema žena stvarno. I uvijek se javi kod nas u live. Jeste. Valerija, šta ima novo, šta se radi u Mačvi? I Miko, šta se radi kod tebe? Ovako vas posjeća, lajkujte i subscribe ako ste zaboravili. Slobodno udarajte srce malo sa strane. Gde se to udara? Aha, evo ih. Gde se to udara? Tak. Pa gde udaraš? Aha. Srce, rekao si u srce. Pa gde ti je to srce? Što? Pa evo. A tu, a ja rekao gore. Pa gde ću? Temi, $12. Fan number one, Temi, svaka ti čast. Hvala ti puno. Stvarno si drugarčina, stvarno hvala ti puno i hvala ti za onu donaciju za patike i za sve. Moraš da me nađeš privatno, ne znam jel smo prijatelji na Instagramu ili na Facebooku. Kaže Smiljka, eura, pa da, Temi nam je international. Hvala ti puno, Temi, živa bila, stvarno hvala puno. Temi, hvala puno od srca, evo kaže bakina kuhinja, a Smiljka kaže eura, pretpostavljam kaže eura. Kada porastim, hoću da budem baš kao baka, da. Evo, Goga stigla sa posla, pozdravljam vas opet, veliki pozdrav Gogo, ajde nam najavi premijerno, jer tata planira live, znači Goga, evo, ko nije, ako niste bili malo pre 2-3 sata na live-u, Goga je ćerka od kanala Naš život u Kanadi i pokušavamo da nagovorimo tatu da drži live, da ga malo oslobodimo i da bude, pa evo, Goga ako zna da nam najavi kada će biti live tatin, da se spremimo i da budemo svi spremni i da čekamo.
Kaže Branko, bravo Temi, gde ima tu se i rasipa. Jeste. Jeste, Slobo kaže jeste, Smiljka kaže eura, baka kaže hvala puno. Hvala tebi, stvarno, živa bila. Uvek si bila velikodušna. Srpski koreni, evo ja sam zapratila baka Dudu. Ne znam da li baka Duda prati srpski koren, neki vidi live. Ako niste pogledali, pogledajte ih. Zanimljivi su, tek su počeli, ali su zanimljivi. Jeste. Goga kaže, nema još u planu, ali bit će i javit ću vam za live iz Naš život u Kanadi. Ako hoćete, evo, zamolila bih vas da pogledate i da zapratite ljude. Oni su prestigli su 1000 subscribera, ali eto, da pogledate neki video i možda vam se svidi njihov način života u Kanadi. Miko kaže u Beogradu, sve po starom. Smiljka Voskat, welcome to drugari i drugarke. Smiljka, hvala puno sad si podstanar. Smiljka, znam da imaš... Smiljka preko da su podstanari. Da, znam da imaš kuću na Floridi i ovde, a kod nas su podstanare. Hvala ti puno. Smiljka mi naše, da ne zovemo članovi, nego zovemo podstanari. Tako mi je onako lepo. Te mi kaže, Branko, koje prozivanje? Hvala te, sa puno. Kaže, srpski koreni, to bi bilo super. Kaže Gogi da naš život u Kanadi da su super i da naprave live. Stvarno, eto, ko može neka pogleda i neka ih zaprati. Nema ljudi, nema problema, ljubim ja vas sve, ali moramo krenuti. Bili smo danas u civilizaciji pa smo mentalno drained. Verujem ti. Mogu misliti posle vašeg života kad odete malo među ljude. Lako u noći, hvala vam što ste bili na live. Kaže Smiljka, hvala vam što se postanara. Eto, Smiljka, verovala ili ne, pored 2 kuće ti završi u podstanare. Tako se mi zovemo. Tako su stvari izglasali svi koji su. Bilo je na glasanju i tako su izglasali i hvala ti. Branko kaže tebi. Evo sad si zelena. Da, sad si Smiljka zelena. Branko kaže, ko će koga ako neće svoj svoga. Pa to jeste. Goga kaže srpskim korenima, čeka tata mene pa da zajedno radimo live. Ako nisi ti tu, možemo ti ih priključi, a pozovite i mene i ja ću da vam budem. Da im bude malo vetra u leđa. Temi kaže, dobrodošla Smiljka u naš little but valued circle. Serđo kaže, Smiljka je dobila 3. kuću, a Lola i dalje homeless. Da. Nije Serđo otišla Smiljka u podstanare. 2 kuće i podstanar. Valerija kaže, kod nas borba protiv privida normalnosti. Verujem Valerija, stvarno verujem. Baka Duda kaže, Smiljka podstanar, super, jeste. Ma nemam 2 kuće. Da. To je ona fora, da. Evo, Rada kaže, baka Duda, zapratila sam vas na YouTube-u. Temi kaže, nego ljudi kakva mi je ova slika. Pa to ovo ti je sloma, zato što si, ja mislim, 1. mesec podstanar. To je nešto, nema nikakve veze. Da, tu ima slike kao po mesecima, ovo kao kad si 1. mesec, onda je Slobo ovako lud, pa 2. mesec ne znam šta je. Posle 6 meseci ima Medena što leži kao izvaljena na stolici, onako leži, sunča se, to si kao već si stalila se u podstanare, kao nema šta da brineš. I posle godinu dana mislim da je slikica Teodorina u, kako se zove ona odora što nose kad maturiraju ovdje, kako se zove? Ona, znate kao u američkim filmima kad idu na maturu pa bacaju one kape. I stoje Sloba i Teodora i kao čestitaju jednom drugom, to su nam slike kad je Teodora maturirala i onda kao godinu dana si tu i kao čestitamo. Tako da sam te neke slikice male stavila, eto, čisto da bar imate malo da se različite. Da, tvoja slika je mnogo bolja. Jeste. Tata kaže, Radi, hvala puno od srce. Goga kaže, pratim ja vas i već dugo, ja ne mogu da skontam, rekao, je li Temi muško ili žensko, ne zameri. Ne, Temi je žensko, a ovo je muško. Potvrdi nam Temi da je ova slika tvoja. Da. Smiljka kaže graduation. Pa da, nego ne znam kako se na srpskom, kako se kaže. Tata se zahvaljuje Gogi. Temi kaže, ja sam mislila da sam avanzovala brzinski. Ne, ovo si mesec dana, tako ima, menjaći se, sliči se, ne znam tačno kako ide kako idu slike, sad ću da vidim da li se sećam. Mora da menja, bude smenista. Pa zato što si ludi, tako kao 1. mesec ni ne znaš gde si došao i sam si lud. Kakva uvreda. Pa takav si na slici.
Bears. Ja sam mislio da sam, da, matura. Kuku Serđo, nije. Da, šta je sa doktorom Zdravkom? Doktor Zdravko je bio na live-u, javio se, on tako uvek dođe i ode doktor svojim poslom, on je Jeste. busy. Jeste, uđe, zbunite i izađe. Znate kako je kad dođe doktor? Veni vidi vinci, eto, tako je kod doktora. Znači, Temi kaže, evo mi je slika pored. Pa da. Da. Tako da, Serđo, Šta je sa doktorom Zdravkom? Kisić, dobroveče Kisiću, gde si, zašto kasniš Dobroveče. celih? Koliko je ovo? 5 sati. Koji je tvoj izgovor za kašnjenje 5 sati na live? I dobrodošli, naravno. Moram malo da vičem na vas. Matrix, mislim da je toga ta odeća. Pa jeste, pa verovatno, da. Pa znate, one crni kao dugačka. Pa eto, ko dođe do godinu, ja mislim da je to na godinu dana da dobije, eto, tu sliku. Miko, vratio se gastarbajter kući i kaže, komši, sve sam zaboravio iz sela, samo psovati nisam. Komši kaže, a to ti je najvažnije kad se vratiš. Pa jeste. Pa kad Duda kaže, doktor Zdravko je vrh. Jeste, dobar. Doktor Zdravko se trudi. Ljudi, skupili se, još malo ćemo, slobodno. Evo, još 15 minuta i... Da popunimo da bude 5 sati. Da ne bude... Hoće vam bude najkraći live, Milica. Pa nije, imala sam i kraći. Sad ćemo još malo i već je glas. Meni nije toliko, ali ti? Pa ja imam i majicu na bratele i tanku bluzu i duksericu i prsluk. Spremili smo se, nije nam toliko. Imam i ćebe dole. Nije nam toliko strašno. Rada kaže jeste za doktora Zdravka, dobar i njaju i za redovno klipovi. Naš život na Floridi, šaljem tropske pozdrave, veliki pozdrav i hvala puno. Mi tebi šaljemo 10 stepeni. 10 stepeni u minus. Šaljemo, da, 2 kante 10 stepeni, a ti nama pošalji, ne znam, koliko god možeš, nečeg toplog, šta god. Da li je more, pesak, promaja, topla, šta god. Sunrise. Bolje nego na sunset. Bolje. Kaže Serđe, još 15 minuta i ostanu još 3 sata. Pa tako, da. Kaže Branko, još 4 sata i dosta. I mrak je, da. Jel kad radite live-ove, YouTube radi neki evaluation svega toga? Kažite vi. Jo, pa ne znam. Mislim, imaju ono analitika samo koliko ljudi prošlo ukupno, koliko lajkova. Mislim, ne pratimo nešto posebno. Ne znam. Da, ma ništa nama ni ne, mislim ako neko misli sad držimo mi live-ove pa na silu nešto mi od live-a imamo kad vi donirate. I to uzme YouTube pola sebi, pola nama podelimo, a od pregleda i posle toga to ne bude ni 1 cent po pregledu. Po 1000 pregleda, ne znam, ali glavnom mislim nemamo ovo... Možda bude dolar. Da ne bude ono kao sad vidi rade live-ove 5 sati, jel zarađuju. Nemamo mi generalno ništa. Jedno vi ako ste imate i voljni da donirate i to opet delimo sa YouTube-om. Da, donacije. Jedino to, a ovo, mislim, zato što volimo i eto, da se družimo i da ne bude samo suvo ono videi, nego eto, čisto da se upoznamo i malo više. Pa da. Ranko kaže why, ne znam zašto. Zašto, ne znam. Dragan Rakonjac, pozdrav. Dobro večer, gospodine Rakonjac, pozdrav i dobrodošli na live. Pozdrav, gospodine Rakonjac. Jeste. Dobrodošli. Ovo ste prvi put sa nama i eto, drago nam je da vas ugostimo kod nas. Jeste. Evo i Branko kaže gde si Dragane, Matrix kaže Slobodan, nisi smeo pogledati onaj film. Da, već je pitao Matrix. Jeste, izvini, nisam. Nije smeo, kaže nisam smeo. Ne, nisam, ne gledam više, pa ne stignem, ja stvarno ne stignem. Pa da. YouTube mi više nije hobi, već mi postalo opterećenje. To jeste. Kaže Branko Silo Nebeska Rakonjcu, Serđe kaže, stvarno YouTube uzme 50% donacije? Pa uzme 40-50, mislim i od zarade on uzima 40-50%. 45, ja mislim. Jel? Eto, da. Da, ali na podizanje vidljivosti ne naučenu evaluaciju, pa nema tu neke, ne, ukratko ne, ali možda bude par hiljada pregleda, ajde kažem 2000 pregleda ukupno, na primjer do sutra bude,
ali to je, kažem, možda $1 plaća YouTube na 1000 pregleda, tako da Da. nema neki veliki utjecaj. Ali, mislim, a sad na gledanost generalno je sve reklama. Sad će možda neko da prođe i da se zakači i da mu se svidimo. I onda da pređe, da. Ima. Jedino u svrhu promocije, isto kao i oni šorcevi na YouTube-u, što ti od njih nemaš zaradu nikakvu. Na 1000 pregleda imaš 1 cent zaradu, mislim, to je glupost. Ali je to marketing, eto recimo. Njegova dobra strana. Branko pita Rakonjica kako ste, Dragan Rakonjic kaže drago i meni, verovatno da je na live-u, dobrodošli. Drago mi je da uveličate naš live. Temi kaže uzima nažalost, Goga kaže šteta što se live ne plaća dobro, pa šteta. Pa šteta. Max Payne kaže pozdrav za najboljeg električara, Dragane sad je sigurno Lola je otišao iz... Tu je Lola. Aha, sad je sigurno Lola je otišao. Branko obrisa poruku, nisam stigla, pročitam, taman sam stigla dotle. Baka Duda pozdravlja naš život na Floridi. Rada kaže pozdrav Dragane, Matrix kaže hoćeš reći da se nagledaš dovoljno mesa na poslu. Ja bre Matrix nemoj bre, daj neki drugi, daj nešto chat GPT. Aurora evo me opet, dobrodošla, nazad. Rada kaže sad će i Lola da se javi, moguće. Slobo imaš opciju sa Paypala da se stavi ako ima donatora, mislim on manje uzima od YouTube. Pa ima u opisu, evo baš ovog live-a, ima link za Paypal. Tako da Paypal ne uzima nešto malo, nešto 5%. Ali mislim ne forsamo mi niti sad da pričamo o lektoru. Kaže Miko, kako se Dragan bori protiv stresa? Ne bori se, druži se s njim. Kaže Serđe zrno pogača. Temi kaže live je mnogo bolji i svrsishodniji nego short. Pa jeste, meni je draži da se razmenimo, da se vidimo, da nov se uvek neko priključi, iznese svoje mišljenje, malo prodiskutujemo i eto. Bakadujna kuhinja kaže ja svaki drugi mesec 70 evra jedva, a baš radim. Eto, Bakaduda ima svaki dan live-ove, tako da nije live nešto. Live-ova nema ništa. Da, live shorts, ništa. Ali verovatno Bakadudi vidiš da ona ima 30.000 subscribera sad. Pa verovatno gledaju ljudi od sa Balkana. To zavisi. Ako nemate neko da vas gleda iz Kanade, Amerike, Nemačke, slabo je tu zarada. Kosovski božur i mužu mi je rođen za par dana, ili ima neki dobar recept za dobru tortu? Dobar proveren, ja nemam, veruj mi. Iskreno nemam, ako neko ima nek se javi kosovskim božurima, to je Slavnici. Rora kaže sad ću još da skuvam laganu kafu dok ste tu. Pa mi smo tu još malo, boga mi, još 10 minuta. Skuvaj, ajde, sedi. Skuvaj, zapali ako pušiš i... Svi traže donatori na Patreon. A ne možemo još i to. Možda o tom potom. Malo kad dobijem više. Možda sledeće godine. Branko Risić kaže kosovski božur i ukraješ 10 jaja i to ti je to. Ona se smeje. Temi kaže ako ste u Srbiji onda je jako slaba monetizacija, kaže Baka Dudi. Mora se donira, nema druge, kaže Branko. Kosovski božur je... Pomogne stvarno donacije, pomogne dosta. Pa pomogne, da, mislim, nema tu šta. Šta sad ja kažem, ne pomogu. Ne pomogu šta. Pa mislim, ne mogu da lažem ljude. Da palim svetlo, ovo je mnogo tamno. Još ovih 10 minuta, evo palit ću svetlo, mnogo je tamno. Rada kaže kosovski božar i evo Baka Duda nek vam preporuči neki provereni recept, jeste. Max Payne najviše se plaća ako se gleda iz Švajcarske, a? Ne znam, nisam, da, pa moguće da, iz Švajcarske. Nisam proveravao davno, ne znam više. Smiljka kaže najbolja torta je Vasina, ali kupim. Temi kaže upravo tako veliki su razlike u ceni klika između Balkana i, na primjer, Francuske, Holandije i Engleske. Da. Evo Miko kaže, doktore, bole me leđe kad dišem, pa nemoj da dišeš, tako ću i ja. Raskrinkravanje i život na Floridi je ovde, pa ona iz Vancouvera će izneverovati. Moguće. Vrlo. Raskrinkavanje je prva poruka? Pa ne znam, moguće, da. Da, odakle nas svi gledate?
Rakonjac nam se javio, što nam je Jeste, jako što nam je da drago. smo izneverovali. Hvala puno, drago mi je da se javio. Jel imate vi Patreon? Šta je Patreon? Šta je to? Pa Patreon je isto kao da praviš, pa ovako, aha, Patreon je isto kao praviš zajednicu svoju gde je, jel samo meni koči ili vama koči? Praviš zajednicu gde je isto kao ljudi plaćaju članarinu. Ali mislim, gde je sad još i to? Ma da. YouTube traži da bude ovo uključeno kao za members, jer malo više kao preporučuje kanal. It's okay. Pravim reforma tortu, imam super recept, kaže baka Smilja. Dobro. Aurora kaže, ma live je zakon, bolje upoznaš ljude čiji kanal pratiš. Pa ja stvarno ne znam, evo, ako neko kaže da se foliramo ili nešto, pa ja mislim da uživo 5 sati ne bi mogli da se foliramo. Mislim, Miko, bole me leđa kad se smejem, šta da radim? Da nemoj da se smeješ. Ne bre, nego gledam dok sam stigla baš tako Aurora. Max zašto? Zato što oni imaju više para i ako vide reklamu, veće šanse. Ma navlačim ćebe na leđa bre, kako se zove, na bubregi. Zato što oni imaju više para i ako vide reklama, veće šanse da će nešto da kupe, a kod nas reklamu kad vidimo samo preskočimo. Pa to jeste. Kaže Aurora, pušim, to vam je još jedan plus od mene zapalite, eto. Branko kaže, Marakonjac je okej lik, ima svoje bubice, malo godine rade, ali super, ma nema bubice, šta čovek vidi. Nisu to meni nikakve bubice, okej, ma da, čovek. Nema što da kažem. Zna on šta priča, ni on i ja, da sad čovek na YouTube-u, pa možda je počeo i da snima manje od pre 5 godina, kako neki kažu. Možda čak i posle. Da. Ne mogu smejati se, ne mogu da, moram da stanem, Branko, nemoj da me izazivaš. Zna bre čovjek na YouTube-u 100 godina, zna on šta radi i ovaj. Ako hoćete ići negde još u Srbiji, osim kod svojih i gde i jako bi. Pa ne znam da li ćemo ići nešto. Ja imam u planu nešto, Sloba još ne znam, moram da idem do Novog Sada, moram da obiđem nešto, da vidim. To mi je pod obavezno do Novog Sada moram da skratim. Sad je bolje, ne mogu da. To je više vezano za podcaste, Kuhinja vas podsjeća subscribe i like, ko nije. Branko kaže koči nama, ali može i ovako. Kao da si usporio brzinu, nije važno koliko, dakle, se objavljaju videi, već dakle gledaju. Istina je da se sve najviše plaćaju pregledi iz razvijenih država tipa SAD. Jeste, da. Da li je teško biti glup? Nije, ali se mnogo isplati. Jeste. Raskrinkavanje kaže Ajova, pozdrav. Drago mi je da ste tu. Ja mislim da ste prvi put sa nama ili bar se prvi put javljate. Eto, drago mi je da ste sa nama na live. I nešto nam napišite malo više. Srećno, Branko kaže nešto se zeznula, pada vam FPS. Šta je FPS? Ne pada ništa. Dobre. Još ako se na live-u popije, tek tad nema foliranja. Ma da, ma kako, mi smo ludi, smo ovakvi, šta? Kaže Smiljka, ja se ne bi mogla folirati ni 5. Pa ja mogu se foliram, ali meni kažu čak i koleginice koje nisu Kanađanke, ali su isto imigranti iz nekih drugih zemalja i kad sedimo sa nekim koga ja ne volim ili ko priča gluposti, a ja nemam vremena za gluposti, meni kaže onda, ako smo napolju na pauzi, kaže mi koleginica, aj stavi naočare, molim te, jer ti oči govore sve, znači iz očiju ti se sve vidi, molim te, kaže, stavite naočare za sunce. Tako da ne mogu ni ja ne mogu da se foliram, nemam vremena, neću da trošim vreme uopšte na to. Hoću da trošim vreme na kvalitetne ljude i na neke kvalitetne stvari. Kaže, temi upravo tako, to sam mi objasnila, kaže Matrixu, kapri torta, recept, please, pita kosovski vožur i pita baka Dudu. Olivera kaže, ljudi, svratila sam do prodavnice, kupim čokolino i ostala sam u šoku, $7. Da li se sećate koja je cena kod vas? 4,99, ja mislim. Ne mogu se setiti. Miko povuko, verovatno je bio neki, šta radi lampa kad se naljuti, pali se, pa da, tako sam i ja. Franko kaže, sa je bomba. Sa je bomba, ne znam.
Smith kaže, u inozemstvu su reklame skuplje, zato veća zarada ako se lajkuje iz stranih zemalja. Evo je Zdenka, ma genijalci moji, ja se vratila i live još, ostavila sam upaljen čitavo vreme. Zdenka, dobrodošla, evo nećemo ni mi još dugo, evo, kao malo nam je ladnjikavo, ali nam je došli Dragan Drakonjac i vratila nam se Aurora, skuvala kafu i ajde još malo da joj pravimo društvo i onda ćemo, ajde još malo. Nije nam sad, tebi hladno? Ne. Pa nije, imam svašta. Petar Petrović, pozdrav s vama i svim pratiocima, nisam u toku, sad sam ušao u live za gest koji su radili onom momku u Torontu, nemam reči. Hvala puno Petre. Hvala, pročitali smo komentar, hvala puno komentaru. Hvala ti, da. I to mi znači, ti komentari, mislim, Bojanovo, ono je izgled lica, oduševljenje, to malo zamagljene oči, otišao je da jede, pa mogu da kažem, sad kad ga nema na live-u. Zamagljene oči su mi sve rekle, da nam uopšte nije koliko smo... I sad ko je gledao video, sad idem s teme na temu. Glavno hvala svima na lepim komentarima, to mi jako puno znači i... Pa znači mi, nemam šta da kažem, znači mi, stvarno ste me pogodili svi. I sad gledam onaj video gde smo mi srećni, kad smo bili s njim 4 sata, smo mi sedeli na trotoaru, neko, mislim, skroz bez veze, kao neki nedonoščići, bože, ali nam je bilo... To smo se našli, da, ono nekako... Ajde da se da krenemo da pričamo. Da, sedeli smo mi u tom Hortonsu, ali nema pušenja i onda aj samo se pomerili malo na neki parking na onaj ivičnjak i tako smo zaseli, boga mi, 4 sata. I sad ja gledam svoj video, ja sam svoj video pogledala 2-3 puta. I onaj deo kad se mi vraćamo iz Toronta, kad smo završili a ja i Sloba onako pali, a ja sad vičem kao ja jesam stvarno srećna i srce mi puno, ali boga mi oči onako... Pa tek kad smo pogledali video, tek smo shvatili koja je razlika iz onog kad smo putovali tamo i kad smo se vraćali. Ali smo stvarno u duši, u srcu mi je bilo isto ista energija, tako da i hvala vam stvarno svima na lepim komentarima, ne znam šta da kažem. To sam rekla. Srbija trenutno nije baš destinacija za posete, nažalost. Da. Evo kaže Matrix, ali Matrix me čita kao da neko stavio moje misli na chat GPT. Hoćeš ići do Đoleta, ako budeš išla u Novi Sad, pozdravi ga ako budeš išla posjeti. Pa planirala sam da odem do one prodavnice i da pročitam tamo malo. Moram da odem do prodavnice, da vidim što ima, da kupim svašta sebi nešto. I eto, šta da ti kažem, pozdravit ću ih sve. Vicin i Slobin live, realnost i pruženje navlaka do 101 i nazad. Evo, hvala. Samo kasniš. Još ti Jovana nisam oprostila. Samo tu si na 50%. Još ti nisam oprostila. Tebi, Petru Petroviću i ko nam je još zakasnio? Koga sam rekla? Neko sam zaboravila, ali naći ću vas sad ja. Moram da najavimo live ranije, da stavimo na schedule, ono što Lola kad stavi schedule. Samo poštovanje i ljubav. Ima bako svega. I poštovanje, i svađe, i ljubavi, i ignorisanje, i svega ima kao i suda. Ne mogu ja da lažem sad. Mene moj muž voli najviše na sve. A pogledam u facku. Da. Nemam, pa dobro, Pa ne, ali mislim svega ima. Ma mora da ima neka haos rasprava. Ma mora biti, kako da ne bude, pa ne može. A pre je bilo više kad smo bili mlađi. Pa zašto se nismo znali, zašto smo se upoznavali. I onda ja kažem, ja stvarno poštam ljude, mislim, verujem da... S moje strane. Ma nema, to je upoznavanje. Kad kažu neko odmah je srodna duša, upoznao se i to ide. Pa verujem, stvarno verujem da ima od 100% onih koji kažu da je od početka sve tako ide 5% da je stvarno tako. I neko kaže to mi je srodno, ja sam znao da mi je srodno, ma gde sam znala? Gde sam znala da mi je srodna duša, koliko smo soli pojeli zajedno i mislim svega, ali nema to, ali sad se znamo i to je sasvim normalno. Nego ljudi neće da pričaju o tome. Ne znam, to je moje neko mišljenje. Šta se sad desilo? Ne znam da li da Aurora. 5 eura, hvala puno, Aurora, hvala ti. Mi umjesto tebi da pošaljemo kafu, ti nama za kafu. Hvala ti puno, Aurora. Nameštam za sljedeći live da mi bude spremno, izvinjam se. Šta pišete? Nije kod nas. Aurora, hvala od srca, Aurora. Temi kaže, tako je baka Dulja na kuhinju, pogotovo od juče. Jovan kaže, u zemlji ekonomskog tigra ni sankcije nisu ništa, idi begaj, da. Stiga je Dragan, nema gašenja, no name, evo i mene ponovo, ja na poslu, pauza. Eto, dobro došla. Nekako mi žuto previše, nemam pojma. Ma dobro je, ajde. Ali namestit ću. Ma da.
Da. Pa i onako nećemo ovdje držati više, live bit će drugom Sad je osvetljenju. tamno. Pa da, It's okay. samo do Namestit nekoć. ću za Da. sljedeći. Jovane malo crnog humora u svom tom haosu. Zdenka kaže, ma hladno je vani, jest Zdenka, onako. Branko kaže, valjalo bi tog ekonomskog tigra da vratimo u zoo vrte gdje mu je mesto. Slažem se. Kaže, jedna već se šalje, drugo izgleda da smo u sranju. Baš tako. Zdenka pozdravlja no name. Smiljka kaže, je li to moj prijatelj Petar Petrović iz Toronta? Jovan Jocić, Temi sister, ma nije to haos je nepostojeće reči, ni Arhangel Mihajl ne može da pomogne. Zdenka, Zdenka pretjera ga, stvarno, hvala ti puno. Jel to da se ugre? Mala Zdenka puno. Aurora kaže za kafu ili šta već. Hvala puno Aurora, hvala puno Zdenka. Nemam reći Zdenka. Da, hvala, stvarno hvala. Smiljka kaže, pa mogli ste svi doći k meni, mogli smo. Smiljka, nemoj možda to da se desi. Kaže Gordana, aj što da idete sutra petak do ponedjeljka praznik. Gordana, kod nas nema praznika, Sloba je u trgovini, ima slobodan Thanksgiving, a ja nemam. Moji jedu i na Thanksgiving, tako da radim 8:30 do 8:30. Temi kaže pozdrav Zdenki Horvat, Cmokić Četo od srca, hvala baka Dudo puno. Zdenka Temi, Gordana. Temi pozdravlja Zdenku. Jovan Jocić kaže ne mora da praštaš, sisterče, vi ste meni dragi ljudi nepozitivne. Prosit ću ti ja do kraja live, ali mora malo vičem pa. Što misliš ovi što su od početka tu što prate i sebe? Bravo Zdenka. A ti dođeš i tako skasiš 4 sata. Ali oprostit ću ti. Slobo dobra treša, Costco edition, idem sutra malo da pročujem tamo. Nije, ovo je baš u ovom... A ne, nije, ovo u Adidasu. U Adidasu, da. Dobra je. Kao jaknica, kažem da je topla. trenutno, da. Super. Bakadulina kuhinja se zahvaljuje Aurori i ja još jedan put Aurora hvala ti puno. Slobo što smanjuješ sad je super. Pa rekao sam da mi je nešto previše žuto, sad je previše tamno, ali evo već da mislić. Zdenka kaže Aurora hvala na podršci kanalu, hvala Zdenki na podršci kanalu i na moralnoj i svakoj podršci. Zdenki, Aurori, Temi i svi. Seđe kaže hvala Aurora, Petar Petrović svako čoveku znači kad neko vidi i zna da ceni ljudski gest, ipak mislim da je Branko, ako ne grešim ime čoveka najviše ceni. Zaista nešto u današnje vreme nije običano i sve je ređe. Jao bre, Temi. Jao, ne znam što da kažem. Temi bre, ne zezaj, hvala ti puno. Hvala ti. Max Payne je pitao kaže, jel Grey ove donacije? Pa ovo više donacije. Stvarno ja ne znam, ne znam šta da kažem. Da li Greju? Da, Max Payne. Onako kroz šalu, to nije ništa. Ma nije, nego meni ono kao... Donacije naravno znači, hvala puno na podršci. Mislim znači, hvala vam puno stvarno na podršci iz Denki, i Temi i svi koji su poslali. Sad smo se ugreli, imamo srme još sad treba. Da, samo nemoj da me udaraš po leđima. Druže, ne udare. Da ti ispravim. Ali neprijatno mi stvarno ako neko, ali verovatno možete da odvojite kad pošaljete. Stvarno vam hvala. Šta god da kažem, što bi rekli narodski usraću, bolje da ne kažem ništa, hvala vam puno. Eto. Što je dobro. Svako čoveku znači, nisam razumela ovo što sam pročitala, svako čoveku znači kad neko vidi i zna da ceni ljudski gest. Ipak mislim da je Branko, ako ne grešim, ime čoveka najviše ceni, zaista nešto što u današnje vreme nije uobičajeno i sve ređe. A pretpostavljam misliš na Bojana što smo ga dočekali na... Jel sam ja to dobro razumela? Ja nisam ništa razumela. Otišao sam. Da, ne znam, da. Sloba se isključio. Ne znam da li misliš, ako misliš na ovog dečka što smo ga dočekali je Bojan, ali Branko je svakako tu za nas i sa donacijama uvek bio i njega naravno cenimo, a ako misliš na Bojana, i njega cenimo i ne znam šta da... Max Payne šali se, naravno da šali se. Ma znamo, ma da. Evo dok stigla sam... Tebi naravno hvala puno na podršci svakoj. Jeste, Gordana kaže nema ljubavi, to se zove respekt, privlačimo se zbog hemije. Pa ima ljubavi, nema tu gocu, nije to hemija, nismo mi sad pubertetlije pa da je to hemija. Ovo je nešto mnogo više i od ljubavi i od hemije. Nešto što ja ne znam ni kako se zove posle ovoliko godina življenja zajedno. Ako pričamo o tome, meni slovo. Življenja zajedno. Ako smo još na toj temi, Zdenka još jedan put hvala. Evo i Seđo kaže Zdenka bravo. Bakadura se zahvaljuje. Max Payne Greju, donacije Greju. Branko se smeje, Aurora nema na čemu od srca je. Zdenka kaže Max Payne
plati pa ćeš osjetiti, šala mala. Dobro, evo i Zdenka se šali, baka Dudo. Da. Da, koliko je stepeni, baka Dudo, boga mi možda 10. Temi, hvala još jedan put, hvala ti puno. Ne znam, to nikad nisam znala, pa nisam taj tip. Da, kako se pokazuje srce, Malo hvala ti ti. srce to tvoj. Ja ovako kažem kardio i hvala ti puno. Temi i Zdenka. Adidasler je zakon slobo. Pa dobar je. Super. Pa šta sam ja sam jako društvena, mislila sam mogli ste doći sa Bojanom jer sam 5 minuta od Hiltona. Pa dobro, doćemo. Evo kad Bojan bude dolazio da nas obiđe, mi svratimo na tebe i pokupimo te i onda dolaziš kod nas. Temi kaže ovo je da se ugrejete. Hvala puno, Temi. Hvala. I Zdenka se zahvaljuje. Temi kaže mrš u kuću. Temi kaže mrš u kuću. Pa mrš zašto se smrzla. A to, evo sad ćemo. Dakle, Rodnja kaže Temi vrlo bravo. Rekli smo do 9. Max Payne, šalim se naravno. Ma znam da se šališ, šta mam posle. Aurora nema na čemu, Zdenka samo neka ostanu takvi. Serđe kaže Zdenka uplati pa ćeš osjetiti najjača si. Vole me leđa od čega, odnošenje cele familije na grbači. Tako nešto Miko govori. Zdenka se smeje Serđu, Marko je stigao i Marko kući. Eto, Marko, dobrodošao kući. Zdenka Korović, tu smo jedni za drugi, a to je negde i najbitnije. I jeste. Branko pita Petra, možeš li pojasniti? Pa ja mislim, Branko, da je mislio na Bojana, što smo ga dočekali, jel ga pomešao s ovom, jel tebe stalno spominjemo da dolaziš. Pretpostavljam da je to, ali svakako, Branko, ja se tebi zahvaljujem, ti si, kako kažu, prijatelj kanala i više. MC Zelena, MC Plave, ali imaš sliku, pa da, evo tebi Medena je na slici ovde pored tebe, opustila se, da, ti si se sad opustio, ti si se u podstanare uvalio, opustio i uživaš. Samo da dodam da mi svu ovu ljubav koju mi nama šaljete, mi to probamo da širimo dalje. Jeste. Eto. Miko je veliki šaljivđija, hvala mu, jeste. Miko je uvek dođe s vicejima. Zenka kaže, Marko, dobrodošao kući, Aurora, ma da ne možemo ne bi poslali, samo vi ostanite prirodni, iskreni, obični ljudi. Hvala puno, Aurora, trudimo se i kažem vama svima ostavljam na zadatak ako krenemo da se menjamo, danas javno kritikujete, otpratite i šta god sve mere sprovedete da se mi vratimo ako odstupimo od ove naše normale. To vam ozbiljno kažem bez sve šale, koliko god ako se desi, a može da se desi, da nas ponese YouTube. Vi ste ti koji treba da nas vratite svojim kritikama i da nas ne štedite, da nas vratite u tu neku normalu na koju ste navikli i zbog koje ste nas zavoleli i zapratili. Mislim da je vreme da se polako rastajemo, samo ću... Pa čekaj još malo, evo vidiš. Ajde. Evo, kaže Marina, ste tu ka? Još ste tu? Još smo tu. Da. Evo još jednu cigaru i evo, dobro jutro iz Australije. Sanja, dobro jutro. Ima li Đorđe gde? Tu je Đorđe. Da. On gleda. Branko kaže, hvala, tu smo i Branko, hvala ti, stvarno. Mislim, sad mi neprijatno ti pričam, ispašće da iznuđujem nešto. Hvala ti, Branko je legenda. Legenda, galantan si, nema šta, razumeš, tako da i uvek si bio tu i moralno i materijalno, eto. Nema šta da se lažemo, svi su tu svedoci, uglavnom su uvek svi isti na live-u. Kaže, viđu Milicinu facu na moje mrš slovo. Ja rekao, šta je sad? Morao sam da uletim. Da, jer ja se sad već prisabiram šta sam rekla pogrešno. Šta sam uradila? Da li sam se pogrešno izrazila? Ja sad šta mi sad mrš u kući, šta je sad? Jesi me teme isekla, baš sam ono kao još od tebe, šta sam... Ne, znaš, ja stvarno jesam prirodni, mi ne foliramo se, ali stvarno se trudim da nekog i merim reči, stvarno, i kao što je malo pre bilo, ne volim kad se dvoje od vas, koji ste mi svi dragi, kao konstruktivno raspravljaju, kao neka u fazonu, ja ću to srejim, nemojte da svađate deco. I rekao, šta sam sad rekla, pa mi ova napisa mržu u kuću, šta je sad, pa razmišljam da li se čulo nešto oko nas, baš sam onako, mozak mi bio 300 na sat. Sanja Lukić kaže, dobro jutro iz Australije, pozdrav za Australiju, ako vidite Đorđe, javite mi. Kažite mu da se javi, nismo ljuti na njega. Prošlo, gotovo. Evo i Jovanu Jociću sam oprostila i Petru Petroviću. Moj kanal kaže, ali može jedno pitanje bez ljutnje? Može, ali ajde, na brzinu. Da, može. Pitanje je, nema ljutiš ovde kod nas. Sedi kaže, temi poliglota. Ja sam malo prebacio. Dobro. Vidi Miko što se razbacu s vicima. Uvek se Miko razbacu s vicima. Dođe pred kraj i uvek neke viceve baca. Dobar je. On nam je za viceve
Petar Petrović nam je bio kritičan u početku, ali nije. A on je uvek na mestu čovek, onda nam je Matrix, nam je ChatGPT, tako da imamo Temi nam je IT sektor. IT. Da. Temi kaže tuka su, ali još malčice. To je Temi poliglot, Đorđe kaže nešto da nas nasmeješ. Bakadunja kuhinja, pozdrav za Australiju, Jovan Josić, mali zeka Đole iz Sidneja, Jovane, oprostila sam. I tebi i Petru, Matrix, znala sam da će da kasni. Čekaj sam, hoćeš ti da počitaš? Ja. Ili hoćeš ja da čitam? Moj kanal kaže, vama ljudi doniraju novac, a vi živite u Kanadi, imate kuću, niste bednici, upitnik. Sorry, nije mi loša namera. Samo moraš da postaviš pitanje, ne znam koje ti je pitanje. Da. Ja živim u Kanadi, pa zato pitam. Ne razumem šta je pitanje. Čekaj, ja živim u Kanadi. Pa pitaj šta te zanima. Da, ne znam šta je pitanje. Ovo je konstatacija ili komentar. Da. Nije pitanje, ne znam koje je pitanje. Nemamo problem da odgovorimo. Da, samo da bude konkretno. Da. Reči su suvišne, razumemo se svi mi dobro. To mi je drago, Branko, da ovaj. Stanodavac kaže podstanar, ovde se plaća i za vazduh koji udišeš, podstanar. Onda ću da vežbam da dišem tiše. Dobro. Pozdravi za vas. Aha, dakle, Milica moja, to je IT volansije. A žena sam da se skroz brinem. Nemoj da brineš, evo, ma imam ja Temi, imam 3 dukserice i ćebe dole sam zamotno. Čekam da moj kanal postoji baš konkretno pitanje. Nisam razumela, da. Ne postavio, ne bi. Đoletu verovatno roditelji zabranili YouTube, moguće da je kažnjen. Sanja Lukić, ja mislim da je Đorđe iz Sidneja, mi smo u Melbourne. Pa je, Sanja, upravo si. Da. Nije, Đorđe iz Žitorađe, pored Sidneja, odmah tu pored tamo gde se žito gaji. Temi kaže 6 jezika priča. Da moment, para momento, pero. Temi, samo da nije ono srpski, hrvatski, bosanski, makedonski, crnogorski. Šalim se. Svaka čast. Kaže, Serđio, rekao da je bot. Ta panika mrš kuću me podsjeća na to kad te neko napadne, vičeš fire, da. Koliko stupnjeva je kod vas, Milice? Pa 1,9. Smiljka, pa YouTube je posao i šta je da im ljudi ne doniraju. Branko kaže, eto moj kanal, ćuteću zbog ovih ljudi, da ne kažem šta mislim, Branko. Moj kanal kaže, to sam mislio, ali opet nisi postavio, ne mogu da ti vidio. Ne kaže da vam nije glupo. Pa ja šta radim? Pa da vam nije glupo, mislim šta? Nisam ja rekla, donirajte mi. Ne razumem šta da mi je glupo. Mislim, glupo mi je, ali ljudi, evo, kao što kažu, da nemaju, ne bi poslali. A nisam ja ovde, ja imam live-ove i bez donacija i... Evo, Aurora je napisala doniramo jer želim. Gledanje YouTube je besplatno, ovi ljudi podržavaju Milicu, to što radi. Vole me ljudi. Tu. Jeste. Da li nam je glupo? Nije glupo, nego Milici je neprijatno. Meni je neprijatno. Sve mislim, ja imam utisak da smo mi svi još u Srbiji i da ljudi misle da moraju da plati i da nemaju. A eto, plaćaju. Eto, takav ja osjećaj imam. Još uvek nemam tu svest da neko ima i da daje zato što voli. Ok, samo pitam malo ti glupo pitanje, ali eto, mislim da nemamo problem stvarno. Ne znam šta. Nek si pitao pa sad znaš, govorili su ti ljudi koji su donirali. Temi svaka čast na 6 jezika, pala si nam u drugi plan zbog pitanja nekih. Izvini, svaka čast, nisam ni sumnjala ništa manje. Marina kaže, konstatacija da niste bednjaci. Pa da, ma mislim, gluposti, ja se zamlačim. Prate vas ljudi sa Balkana, kaže moj kanal, prate vas ljudi sa Balkana i koji žive i po Evropi, i po Americi, i po Kanadi. I dobili smo i sa Balkana, danas smo dobili sa Balkana od čoveka, od života 99 dinara. Ja sam se zahvalila kao da mi je poslao $1000. Niti sam ja rekla života pošalji, niti ništa. Tako da... I ja sam isto rekao, svu tu ljubav koju mi dobijemo od vas, mi gledamo da to na pravi način raširimo dalje, ko razume, shvatit će.
Zdenka kaže hvala svima što ste bili na live, hvala na podršci kanalu, ugodna i lepa noć svima. Jeste. Ovo sam napisala unapred ako odluče prekinuti live. Znači Zdenka već ima spremno samo da i hvala vam stvarno svima na podršci, moralnoj, materijalnoj, u vidu podstanara. Ako nemate, nemojte slati, ja vam kažem i nikad ne insistiram da budete podstanari. To smo već pričali i meni bude neprijatno, ali hvala vam svima, eto. Max Payne kaže, malo mi je čudno, neko uvredi pa kaže nije loša namera. Marš to iz Volancije, aha. Serđe kaže, Zdenka ne idi, tek sad se zahuktava. Aurora kaže, dobro, moj želimo, hvala puno Aurora. Ne donira se bednicima, nego vrednim, simpatičnim ljudima. Smiljka, svaka čast. Bar tamo mi delovalo iz teksta kao uvreda. Pa tu je negde na pola, meni je na pola. Meni je, mislim nije mi uvreda, nego kao proziva mene, sad hoće ja se ostavim loše, pa ne mogu ja se ostavim loše. Ne bi ovih 85 ljudi bilo ovde manje više, suma sumarum da je ovo nešto loše. Podstanar objašnjava Cimeru, naša kuća je kao brod, svi zajedno plovimo, ali niko ne zna gde je kapetan. Te mi kaže, te nisam ni računao. A te nije, da, što si ti nabrojao. Da. Moj kanal, ok, samo pitam, samo pitaj slobodno, ko pita ne skita. Serđe 95, to sam pozdravila, sve na kanalu, ja ostajem. Prate vas ljudi sa Balkana, nek su živi i zdravi, svi nek nas prate, nikom nije Ma ljudi plate više za jednu kafu da se druže. Jeste, Smiljka, slažem se. Micika, kad ćete kod nas malo doći, Sanja Lukić. Jao, Sanja, sad si me bacila u razmišljenje gde si. Da, ajde, molim te, samo me malo posjeti, izvini, molim te. Ali sjetit ću se čim mi daš neki hint. Te mi kaže, tako je Smiljka, Branko kaže, Slobo i Milici nema kome šta da se pravdati i objašnjavati. Pa mislim mi napravi neko da se osjećam neprijatno. Kaže, Kabos, ko mi nervira Milicu? Naš kanal, Kabos. Smiljka, dobro rečeno, stalno reklamiram, obožavam prizemne i dobre ljude. Hvala puno, Baka Dudu, hvala vam stvarno. Jovan Jocić Temi kaže da je dobro rekla, ovo mu zaista dođe kao internet kafe, jeste. Mislim, mogu ja da vam pevam ako hoćete, ali mislim da neće. Jeste, nije nam niko pokvario atmosferu Max Payne, nego jednostavno, eto. A i bliži se ovaj live kraju, ja mislim, Milice. Pa dobro, evo da isčitamo, sad ćemo Melbourne, čekam vas, imate smeštaj kod nas i sve što vam treba. Hvala puno, Sanja. Pa eto, kad smo na tu stranu, javit ćemo se. Te mi kaže, ovo mu zaista dođe kao internet kafe. Marina kaže, Milica, ako ti je glupo, šta ti doniraju trefigi na moj kanal? A to je, i to nije donacije, donacije za neki bolesni ljudi da se leče, a ovo je kao da su skupili 100 grama kafe. Pa jest. Hvala. Ko razume, shvatit će, taj nije glup. Malo sam tamo i vamo, stigo mi je neki email s posla, ja se izvinjam. Zato sam morala, inače, znate da ja telefon ne koristim, izvinjam se, ovo mi je nešto za smenu, za prekosutra. Olivera kaže da i ona govori 5 jezika, i ja 6. Olivera kaže, skidam kapu Temi i ja skidam kapu, stvarno. A i malčice kao grupna terapija. E pa to može da bude, da dođete i da vidite da ima neko luđi od vas i da ste dobro. Da ima i luđi kad vidite nas dvoje. Miko kaže, ljudi koji stalno konstatuju su kao meteorolozi, samo pričaju o problemima, a nikad ne menjaju vreme. Bravo Miko, bravo, svaka ti čast. Ovaj ti je najbolji do sad. Hvala Joco od srca. Bojan kaže, ko nervira Milicu, to sam rekla. Kakve veze ima što sam sa Balkana, ja sam iz Hrvatske, imam dobro primanje, ne samo ja, nego i mnogi. Da neko nema, ne bi slao. Jeste, slažem se. Te mi kaže, hvala od srca Oliveri, obožavam jezike od malena. Ali ja sam preskočila taj Oliverin. Malo sam preskočila. Aha, ja se izvinjam ako sam neko preskočila, ali trudim se. Koreno malo atmosferu, onaj komentar, ma da. Ana Tapše Smiljki, Baka Dudu na kuhinji, Cmokić, lako noć na Balkanu, a vama prijatna večera, Cmok. Hvala puno, Baka Dudu, što ste bili i sve najbolje. Dobro, Olivera kaže i, 5 jezika, nisam. Bojan kaže, baš sam pomislio da je fina osoba, nemojte ljudi, ovdje smo se družimo i delimo iskustva. Jeste. Miko kaže, zašto ljudi koji stalno konstatuju ne igraju fudbal? Zato što samo komentarišu gde je lopta, a nikada je udare. Miko, znači sve si bolji i bolji i pogađaš u temu. Svaka čast. Sanja kaže, bit će nam drago da nam budete gosti. Sanja, ako budemo išli na tu stranu, najavit ćemo svakako ranije.
i dogovaramo se. Bože zdravlja. Temi kaže, evo pravo si Marina, a ovo je verovatno gratis jezik na onih 6 makedonski, Jeste. sigurno, kod Temi. Makedonija, kuhinja Srećna Cmokić i Jovan Jocić kaže, Temu nema na čemu, za malo pa te stiže. Marina kaže, dobra noć, dobra nok na site, dobra nok Marina i hvala što si bila s nama, Bakaluna kuhinja, lako mirna noć. Jovan Jocić ima bolje od svake terapije. Hvala Jovane, zakasnio si Boga mi, ali naplaćujemo ceo termin. Sad moram da naplatim svih 5,5 sati i jako si zakasnio. Ne vredi, ja sam tu bila, tebe nije bilo. Temi kaže, Bakaluna kuhinja, lako noć i do sledećeg viđenja. Zdenka kaže, Marina, lepa i mirna noć. Drugare, jeste vi za to da se mi rastajemo? Da mi kaže, Marš vreme je odavno prošlo. Moram da iščitam neke podatke. Analitika, fan funding, Temi došla u drugarčine, ona je bila je li bila u drugarke, ja mislim? Ja stvarno Nema veze, svaka čast i hvala ti puno. Marko Nikolić, $3, hvala puno, u stvari neću čitam, u stvari, sve ću da pročitam. Mada si videlo, Zdenka 3,99, hvala puno, pa Zdenka 6,99, hvala puno, Stanislav Vasić 2 evra, hvala puno, Života. Nemojte da se naljutite vi ostali, 99 dinara mi je kao $1000, evo, verujte mi, ko razume, shvatit će. Pišite u komentarima Života, hvala puno. Da, ne možemo, Serđo, već postoje baš hladno, tako da mora da begamo. Da, Serđo, hvala puno na 5 evra. $5, Temi $12, Smiljka nam se priključilo, drugari i drugarke, hvala puno Smiljka, Aurora 5 evra, Zdenka opet $25, hvala puno, Temi $23, hvala vam. 23 eura. Eura, ja se izvinjam, nije ni bitno, ja čitam Bože kao da smo na svadbi, ali želim da vas zahvalim i da vas ispuštam sve. I od Temi 23 eura. Hvala vam puno, nadam se da ste me razumeli što sam rekla za Životu, da je njihovi 99 dinara mi je kao kuća, kao 1000, kaže Mika od mene frižider, na Užičkoj svadbi. I hoću još samo da iščitam još nešto, spisak se širi sve više i više, tako da verovatno u nekim od sledećih live-ova nećemo moći sve da iščitamo. Smiljka, Temi, Bojana, Marija, Sandra, Goga, Zdenka, Max Payne, Nikola Ivanuša, Života, Marko, Knock Knock, are you still awake? Nisam ni znala. Dragan, čovek koga nema, jednom se javio, od početka je tu. Bacon Baby, Zdravko Dren, doktor Zdravko Dren, Ljiljana, Ana, Ružica, Branko, Željka, J. Bašić, njih ne znamo, Trkačka infuzija, Nataša Tica i posao u Kanadi. Ana, srpski koreni, Canadian Life, naš život u Kanadi. Iskreno, bez filtera, bez ikakve foliraže, molim vas, podržite malo više srpske korene da doguraju do 1000, pa ćemo onda i više sve ostale da podržimo. Treba im znači, bit će sve bolji i bolji. Hvala svima za sve na donacijama. Nismo bednici, ne rajte se, mi smo trendseteri. Influenceri, trendseteri. I ne znam šta još da kažem. Nekog novog live-a. Game over, od mene frižder, Užice. Poljubac za sve. Jeste, hvala puno svima. I dobro jutro, jeste. Ćao drugari, hvala vam puno. Ćao.